Poštovani gledalci, ja sam Igor Marinković, glavni i odgovorni urednik Helmcast produkcije. Sa mnom u studiju večeras analitičar, specijalista za Sjedinjene Američke Države, Marikopa okrug, ravnu zemlju i Razio Mujanović, nekadašnji frontman grupe Ružn, Vuk Rosandić. Dobroveče i dobrodošli na Helmcast. Dobroveče, gospodine Marinković, jako mi je drago da ste me pozvali. I ja cenim i vaš trud i vaš rad, godinu vas gledam i drago mi je da vidim da evoluirate. Da napredite. Da popravljate svakom, svoj program u svakom pogledu. Svoj program i svoj lični imidž. Vi radite na tome u kontinuitetu. Poštovani gledoci, odmah da objasnim, ja ovu novu godinu ne slavim. Vuk je slavi. Ja je slavim. I on me molio da stavim, ja sam rekao ne mogu da slavim, ali 30. epizodu Info Muka koji je krenuo kao eksperimentalni program. Jeste. Imamo razloga naravno za slavlje. Naravno, većina kolega nas ispalila, jako se obećali da će učestvati. Tako da će ovo biti 4, ponavljam, 4 sata kvalitetnog apsolutno mučenja. Non-stop agonija. Agonija non konstantna, stop. Međutim, postoji jedan veliki razlog, osim naravno Nikše Bulatovića, koji je veliki i koji će posle doći da nas se pridruži. Zašto treba da odgledate celu ovu emisiju, znači sva 4 sata? Zato što ću finiš ove emisije po prvi put u istoriji Helmcasta, a Helmcast postoji duže nego Amerika. Već više od decenije. Po prvi put vidjet ćete našu Micu. Jeste. Bićete šokirani. Jeste. Ostaćete šokirani. Jeste. I mi smo isprogramirali tako. Ako ne gledate celu emisiju, nećete moći da vidite zadnjih par minuta u kojima ćete sada. Jeste, zašto nećete moći da radite forward, rewind. Jer je to rewind. Najnovija aplikacija na YouTube-u koja je dostupna svim, osim ovih što su se jointovali, odnosno jeste, pridružili ovih zadužbinara, ktitora. Oni će moći da vidi samo zadnje 3 minuta koji ih interesuje. Je li tako? Jeste. Ali samo da kažem gledalcima, jako, jako se zahvaljujemo svima koji su postali ktitori. Ktitori prvenstvene emisije InfoMuk. Prvo, hvala vam. Drugo, hvala svima, čak i onima koji tek sada razmišljaju da možda, daju neki prilog, neku pomoć da postanu ktitori naše emisije, koja lagano ulazi u ontologiju zahvaljujući vama. Mislim se ne lažem. Zahvaljujući vama. I šta hoću da kažem, unapred se zahvaljujem svima onima koji se večeras budu odlučili da postanu po prvi put ktitori InfoMuka. Međutim, večeras stvarno najveća zahvalnost osobi koja nam je poslala ovu sliku, našoj stalnoj gledateljki, akademskoj slikarki. Znači, zamislite kakvi ozbiljni ljudi gledaju ovde nas. To je dokaz da analitika koju mi iznosimo u ovoj emisiji jako ozbiljna i interesantna akademski obrazovanim i talentovanim ljudima. Znači, slika se, pomeri se malo uči da vidi sliku, slika se, sagni se, ili, tako, slika se zove Drvo života, hvala Nadi Štrbac koja nam je to poslala. Ona je rekla da je njoj bilo mučno da gleda samo Vuka u kadru, vrati se na mesto Vuče, samo taj kadar Vuka, i rekla da je žela na neki način tu stranu studija da ulepša, ovde kod mene nije problem toliki. I poslala nam je stvarno jednu odličnu sliku, Vuk se pogotovo oduševio, on to nije shvatio kao nešto negativno, jer on zna da sad je lepše. Nado, gospođo Štrbac, hvala vam mnogo. Evo, imate jedan veliki poljubac od mene, da, slika će uvek ovde stajati kad bude bila svaka epizoda InfoMuka i zajedno ćemo provesti narednu deceniju, minimum. Nado, još jedan put. Dobro, ja moram da kažem, meni je zanimljivo. Znači, svaki vam se dao. Rekao ženi akademskoj slikarki. Meni je, ne, super slika, ja sam gledao slika žene, ikone slika po zidovima kuće, one murale, to je stvarno sve fenomenalno. Možda bude prilike da prikažemo još neke radove na slikama ako se ona složi. Stvarno si potrudila da slika stigne za ovu emisiju. Ja sam čekao danas na autoputu, poslala je preko kurira neko koji je nosio, pa smo se nalazili kod Laste. Stvarno si potrudili da slika stigne na vreme. I meni je drago da nas neko tako talentovan prepoznaje da smo i mi talenti. Evo, Vuk je nekada davno, možda se i ne sećate, bio pevač grupe ja Ruž. Igor malo pa promaši, nije mu prvi put kad je ta neka baš bitna informacija. Ja sam nani bio pevač, naravno sećate se Gara Visoka. I ja sam i vapiri. I vapiri, Gara Visoka. Nešto je napisao u leksikonu. I mislim, kako da vam kažem, te godine u Garanom Sokakući mi ostati, mnogi su se zaljubili uz naše pesme. I naravno, naš veliki hit, kao ptica na mom dlanu šapućeš. Dobro, bilo je tu još hitova, pusti modu, pusti. Svanulo je iznad crkve Svetog Marka. Svanulo je iznad crkve Svetog Marka. Znači, svi su odrasli uz naše hitove. Dobro, posle sam prešao u Crvenu jabuku i tamo sam završio karijeru.
Dobro, ali danas sad ti mene prekinuo, ja sam teo kažem, Denada, ja moram skinem ovo stvarno uče, delim tvoju euforiju o ovim katoličkim praznicima života u Americi, razumem, mislim ne delim, ali razumem zašto se evo načelić ću zadržiti. Pa moji suštini deklariš kao katolici ili slave ljudi 25. kao što mi slavimo 7. Ja ću skinem onda ovo, brate, šta je. Normalno, šta ja. Hoću kažem da Nada prepoznala, ja sam isto glumac, godinama glumio sam novinara, jako uspešno, ja sad glumim glavnog urednika i ljudi me plaćaju za to. Znači, ovi glumci koji inače glume, koji su kao profesionalni glumci, oni snime film pa dobiju neki honorar, a ja dobijam svakog meseca platu, čak dve, pošto glumim urednika Pravde, dobijem dve plate. Niti nije završio ni srednju školu. Dobro, to za srednju školu nećemo sad. Vidiš da hapse ove oko diploma i to nećemo sad to da komentariš. Ali ima nešto, ima neki... Sve što vidite u studiju, ovo šareno i veselo je donao Vuk, ja odmah da se ogradim. Ali Mica mi je pomogla oko svega. Ali najviše to donao da bi vam se izvinuo, jer iako sam mu dao zadatak, da pronađe snimak muža Razije Mujanović, da ga konačno ekskluzivno prikažemo u ovoj emisiji, ne postoji. Aleksandar Pavković mi se nije javio. Evo, Pavketa se... Javna prozivka za Pavković. Jeste, javna prozivka zato što hoću Igor, evo, nismo stigli, zato što smo gurali vesti, gurali... Mico, samo ti kažem, hvala ti što si mi pomogla oko svega, mnogo. Mnogo si bila slatka i stvarno si napravila i dala si mi ove ideje za ovaj dekoraciju. Balone smo zajedno duvali, Nikša malo pomogao sa jednim balonom. A nije trebalo dugo, 15 minuta duže. Čekaj, da vidiš Pavketa. Da vidiš Pavketa. Dobro, gledalce, to ne interesuje, važno je da ti nisi ispunio svoje... Da si ti bio neuspešan. I zato, Vuče, ali pre nego što krenemo na vesti koje smo odabrali za ovo specijalno izdanje višečasovnog mučenja... I naočare skidaš. Ma ne mogu, nije mi, ne prija mi. Ja sam teo tebe da ispuštujem, ali ovo je bre. Ali to ti naučili da sa 0-2. Dobro, stavit ću kasnije. Sa 0-2. Nikša, kad dođe, stavit ću posle. Evo ti ove. Da im možda mi ove bolje stoje. Da Merry Christmas. Dobro, ima do Božića vremena. Dobro. Ko je ta Merry? Hoću da kažem da dok smo se mi pripremali da snijemo ovu emisiju, predsednik... kako ga neki nazivaju u Srbije, jeste, ali svakako predsednik SNS-a. Jeste. Ovaj održao konferenciju za štampu i obećao je niz novih mera, pre svega za porodice sa više decom, koje ja pozdravljam, ali jedini je problem što on to obećao pred svake izbore. Tako da nudi 100 evra, kaže 100 evra svakog meseca, porodice koje imaju troje dece, svakog meseca dobiju po 100 evra narednih 10 godina, ne znam šta je rekao. 100.000 dinara, u stvari 100 evra mesečno. To jednokratno što će da 100.000, 300.000 mesečno. Vidi, da. Ja to pozdravljam. Pa ja to isto pozdravljam, jedino što mu neće biti prvo što je obećao da ne ispuni. Mislim, čovjek koji je smanjivao penzije, zamrzavao plate... Ovog meseca neće baš biti 100 evra, bit će 7.000. Ne, kazaći, nije nam dozvolio MMF. Da, pošto je, od kojih je upravo skoro uzeo neki dug, ne znam koliko. Ali dok se još ne zahuktaju hvalospevi o toj emisiji, počnemo da imamo te naslove. Evo da krenemo trenutno jedino sa nama, iako smo imali obećanje čitave redakcije. Čak je i spremačica obećala da će doći. Jedino su sa nama Mica i Nikša, koji su trenutno iza kamere, ali poće biti ispred kamere. Pogotovo Mica u finišu. Svi ostali su nas izdali. Šijan je običao da će doći malo kasnije. Proverit ćemo, držimo ga za reč. Jeste. Ali kupio je klopu, to je pozitivno. Jeste. Tako da donekle ovo kašnjenje mu opraštamo. Ostalima, ako nas budu zvali da dođemo u njihove emisije, mi ćemo odbiti da uradimo. Kad budu kolege pravile četvorosatnu uzbunu, ne pada mi na pamet. I naravno da će im onako biti od ključne stvari da Igor i ja budemo tu sa ovim kapicama i naočarima da damo svoju analizu. A ako ste začuđeni zašto ovaj uvod traje ovoliko dugo, prosto moramo da ispunimo 4 sata emisije. Brate, kako 4 sata? Ali evo, idemo na prvu vest koju smo izabrali. Opala! Treća doza nije dovoljna. Da li ćemo ikad primiti četvrtu? Da li nas u 2022. Bogomorike ili ti Omikrona čeka još jedan talas imunizacije? I onda u tom tekstu između ostalog Tiodorović, Pera, Žika, Mika, neki strani doktori i svi kažu na proleće četvrti ubod. Pa vidi, Igore, evo juče ja sam bio ubeđen da New York Times bio u stvari hakovan, jer se pravio totalno liberaški medij. Zadnjih 5 godina ono ultralevičarski. Ultralevičarski nemaju veze s levicom, ali tako se zovu. Oni su takvu hajku napravili da mora vakcine Fauci, verujemo u nauku, mora, ko nema vakcinu, taj ono, treba da ide u koncentracioni logor i da ga spale živog.
New York Times odjednom objavio vest na Twitteru da postoji velika opasnost da ukoliko bude previše vakcina u tako kratkom roku u jednom telu, i to Pfizerovih, pazi, mislili su na ovu četvrtu, da može da dođe do opadanja prirodnog imuniteta kod ljudi usled 4 doze. Ja sam bio u šoku gledajući ono, mislim, kako što je moguće da to New York Times izjavi, dok Fauci, to je ovaj njihov glavni tamo za vakcine u Americi, sam je dovoljno da mu vidite lice i sve će tamo bude jasno. Mico, možeš da nađeš Antonija Faucija, ti držiš njegovu sliku u sobi, sad nisi ponela. Mogu. Dobro, Antonija Fauci, i sad on uporno priča te treća doza, četvrta doza, peta doza, šesta doza. Ne, New York Times koji ga podržava ga je sada u potpunosti opovrga. Dobro. Pa kad, mislim... Reći ću Omikronu tamo u trećem satu emisije, šta tačno mislim, da popijem još malo. Ovo je inače izvanredno novo pivo, zove se Baraba. Ali ovo je, kad budem... u svakom slučaju, ono što je meni zanimljivo, ako sam dobro razumeo vesti, ako se obistini, naravno sve što mi novinari pišemo se ne obistini često, mislim, mnogo toga se ne obistini, to znači da negde na proleće, ovi što su tri puta vakcinisani će isto biti nevakcinisani kao i mi, u smislu neće im važiti ovi, kodovi, ništa. QR kodovi i slično, ništa. Da. Tako da, eto... To je digitalni zeleni sertifikat. Digitalni zeleni sertifikat, kad vam budu rekli da morate digneti četvrtu nogu, da će ti biti u istom sosu kao ja i Vuk. Mada ja sam trenutno malo povlašćeniji, mada ja to ne koristim, ali pošto sam preležao nedavno, ja sam faktički kao legalizovan, znaš, koji, kako zove, Pećančevi četnici. Pećančevi četnici. Da. I Ljotićev će se sad da legalizuju, tako da Nikša, to je to. Uskačeš ovaj. I htio sam se zahvalim isto Nikša, on je donao ovaj pasulj, da naravno, da se posle malo i počastimo i red je. Dobro. Ajde, brate, druga vest. Druga vest, idemo na drugu vest. Popijeno, hajde. Kaže, do kraja januara imaće i pod... Znači, ovo je, pošto su krenula ova proročanca, šta je rekao Nostradamus, šta je rekla Baba Vanga i to, šta je rekao Dr. Kong, kaže, do kraja januara imaće i po 5000 zaraženih dnevno. Dr. Kong kaže da su njegove prognoze realne. Pa znaš šta, Vigora, ti kažem. Dr. Kong, znači, Dr. Kong je danas izjavio nešto vrlo interesantno. On je, mislim, da kažemo, gledajte se ovo s njim u sredu, a da se emite u petak. Znači, nećemo kako... da im kažemo, nema nikakve. Dobro, onda nećemo to da prečutimo. Ovo između nas dvoje. Mislim, Mica čeka novu godinu sa dečkom, zakazali su nešto romantično, filmovi, ovo, ono, vince, kafa i to. Jade, tamo će onda je poljubio ponoć, da je poželi sreću i to sve. Vatrum. I tu je još jedan crni momak, ne znam, neki plavi isto dolazi. Ali ove šta i dođe... Dobro, u svakom slučaju nastavi ovo. Jeste. I sada Kon je danas rekao da je totalno netačno ono što je izjavila ova Kisi Stepavčević. Ja mu uđem tamo da im ves, kaže, uopšte nije tačno, šta reče da nije tačno? Nije tačno da, ne znam, nešto se ona navodno, malte ne rekao, kaže, da, nije tačno da su svi jednoglasno glasali da ove mere ostanu, jer se Kon i dalje zalaže za 24-časovne digitalne COVID zelene sertifikate, sem za maksi, ideju, to je esencijalno da odeš da kupiš gorivo i to. A ovo ostalo za sve ti treba propustiti se. I, kako se zove, šta sam teo da kažem, još za Kona, dobro, Kon je plaćenik Raiffeisena. Jeste, Raiffeisena i farmaceutske mafije, bio plaćen još za vreme svinjskog gripa, ali tada je nešto bio problem sa svinjama, nije rodilo ili šta je već bilo. I svinje nisu rodile. Da, svinje nisu rodile. Udario mraz kad je trebalo da se prase. Jeste, udario mraz kad je trebalo... Vidi se da se iz kruga dvojke, brate. I onda kad je trebalo se prasovi iz Pfizera počupali za kosu. I generalno ta godina je bila očajna za svinjarstvo. Ali šta hoću da kažem? Gospodine Kon, Omikron, Makron je kijavica. Kijavica. Ceo svet su zatvorili. Zašto? Da se svi ne bi prokužili sa kijavicom koja će da ubije deltu. I svi smo to provalili. Svi kažu da je Omikron vrsta kijavica. Kijavica. Kao ono zakašljice. Jedan put, pa posle dva dana malo ti slini i to je to. Prođe. Coldrex, Fairvex, Cafetin Cold. I sad ti zatvaraš ceo svet, uništavaš ljudima biznise, ostaju bez posla, idu na ulicu i tako dalje, zbog kijavice i na nogama si, ne ideš kući ništa, u autobusu si, na poslu, ideš u bioskop. E pa, gospodine Kon, ja ne znam šta da vam kažem, sudit će vam se jednog dana,
Majke mi mile, sudiće nas jednog dana. I to će narod da nas sudi i bit će beskrupulozan sve ono što proživljavaju sad. I vi, gospodine Teodorović, se sad šetili sve ono što ne pojavlja, malo se umirio. O, gospodica Kizić malo je ekvilibrirao, ona je provalila da je Morika sranje i to je to. Igore, znam da treba 4 sata. Baš si iznervirao, baš 4 sata. Pričaš malo kono da bi ispunili vreme. Idemo na sledeću vest. Evo i lepih vesti u novoj godini. Osim ovih 100 evra, kaže, nova godina donosi novo poskupljenje. U novoj 2022. zbog inflacije prema računicima stručnjaka loše ekonomske politike, dok od cele godine rašće cene od goriva, struje, pa do drugih životnih namirnica. Ja sam pročitao, najviše kažu ono što je sigurno poskuplje odmah u januaru, kaže cigarete i ta sranja što ti pušiš. Moram jednom gledaću da govorim. Što ti pušiš dobro. Ovaj, i kaže poskupeće usluge bankarskog sektora, a onda zbog inflacije sve životne namirnice i slično. Mislim, inače, situacija sad trenutno odlična, ljudi žive sasvim lepo, prosečna plata je samo u Beogradu je 82.000 nešto, oko 82.000 dinara, u Srbiji 70, nešto malo niža 70, ali tamo jeftini prevoz, taksi i sve živo, pa to i ne oseti se. Tako da ta mala poskupljenja koja desi to što će možda gorivo da ode na 170-180, što će struja malo da poskupi, mada Vučić kaže da neće, ali do aprila sigurno neće, negde 3. četvrtog, kad treba budu predsednički izbori, što će ulje možda još za 20-30 dinara da ode gore kad istekne ova odluka vlade o zamrzavanju cena. To nam se isplati zbog to paleta. To neće bitno uticati na vaše živote. Najbitnije da vi izađete u aprilu na izbore, da podržite ovu ispravnu politiku vlade. Za našu decu. Za našu decu, za njihovu decu, za svu decu sveta. Jeste. Ovaj, i onda će možda Vučić da ispuni neko od svojih predizbornih obećanja. Sumnjam da će ova sad deljenje 300, 100.000 i 100 evra mesečno, ali možda će neko se oce gde 100% su glasali za njega dobiti kanalizaciju, možda će negde zakrpe 3-4 rupe na asfaltu, možda će da otvore neki magistralni ili sekciju autoputa za koju su uzeli nepovoljni kredit od ne znam koga već, pritom uzeli sebi 20% na konto te kredita, a mi ćemo to da otplaćujemo, to će možda da ispuni. Ali ove druge stvari vidjet ćemo. Pa, mislim, sad žao mi je, dragi gledalci, što Igor i ja u startu ovakve vesti, dobro, on jeste opsednut Vučićem, to ne kaže, mislim, jeste novogodišnje i slavnička atmosfera i pustit ćemo posle neku pesmu i tako dalje, da ide u backgroundu. A šta hoću vam kažem? Pravite decu. Jer, recimo, po sad ovoj mojoj nekoj računici, ako ti za jedno dete dobiješ 100 evra, pasite sad, vrlo je jednostavno. Sad recimo treći, neki mladi bračni par, za treći dete. Mm-hmm. Recimo, vi ako imate sedmoro dece sad, recimo, dobijete 500 evra mesečno, samo na konto dece. I tu majka može i da zablista, i da se našminka, i da onako krene u grad i da se prošete, recimo, po Knez Mihajlovo ili tamo po, na Korzovu, već gde žive, i tako dalje. I sad imate sedmoro deca i to je sve super, umeđu vremena imate 500 evra. I sad, taj problem ste rešili, znači slovom. I sad dodatno, ako kupite ulje po staroj ovoj zamrznutoj ceni, koja će posle da poskupi kad oni moraju da odmrznu cene ulja kad tad, to će odmah da ide na 34 dinara više, pa će onda ponovo da zamrznu ulje. To mi je novi Bitcoin, zejtin. Onda će ponovo da zamrznu ulje tamo kad bude otišao na 320. Ja mislim da je vino na akciji u Maxiju ima, boga mi, za 250-300, dobro, to je ono iz rifuze. Ali kupujte ulje, kupujte zejtin i pravite decu. I suštinski rešavate sve probleme. Vaša budućnost je zagarantovana. Jeste. I to je za našu decu. Idemo na sledeću vest. Evo Vučić, ali on ima troje dece i onda je on to ismislio da bi dobio. E sad, ne znam da li moraš sa istom ženom da imaš troje dece, kako će to da definiš? Ne mora. To je dobro, jer on je, kome god napraviš dete, ti sad praktično, jedino sad ako se ne zna, razumiješ, ne možda, a sad, recimo, ti napraviš dete, ne znaš, nekaj, sad samo ona uzima 100 evra. E sad, ako ti dokažeš na sudu, po 50 burazeru moji. Evo, oni su, jako ti pričaš, oni drže sliku Ane Brnović na ekranu. E one, jer ne slušaju šta se dešava u studiju. Šta radite vas dvoje tamo? Šta radite, znači? Nikso, ako nikso. Ste videli da je Vuk nastavio da komentariše, vada slika treba se skloni. A ne vi tu čučurite sve vreme. Sad je kasno, gotovo on ispriča šta je imao. Čovjek priča, brate, o deci i stoji Ana Brnabić. Misliće da mi to namerno radimo. Ona tek jedno dete ima.
Mica. Ali Ana Brnabić. A, da, ona tek jedno dete ima, ona još uvijek nije došla do tih 100 evra, ali sa partnerkom, ali mi želimo ovo treće i četvrto dete, da ove četvoro dece imaju dve majke da uživaju i da lepo 100 evra svaki mesec, malo li je burazero, uzmu peto, šesto, jedno, ma napravim, 72 dece. Dobiješ 100 evra u zatvoru na kantinu, bre, znaš koliko ti je to. Pitaju Anu Brnabić, izvite gospođo, dakle nam ta kola? Odakle vam ova vila? Odakle, kako imate tu? Imate tu? Odakle vam dete? Odakle vam dete? E, i sad Ana Brnabić, da bi dokazala da to je sve na konto zakona i da je sve legalno, se slikala ono sa 143 deca. Negdje kaže, evo, ovo su moja deca. Svi su oni moja deca. I na konto njih, jeli? Jeste. Sve je moguće. E, sad idemo na tu vest koju smo objavili. Ako se sećate iz prošle emisije, i što bi se sećali, kad je Vučić rekao da će plate da skoče, jer će svi majstori da odu i bit će ih toliko malo da ovi što ostanu će imati veće plate i da je to super stvar i rezultat njegove politike, što na neki način je tačno. Mislim, ja sad malo dodao, ali to je suština toga što rekao. Ana Brnabić kaže, dobre vesti, u Srbiji se iz inostranstva vratilo 92.300 građana. Sporije priče, tek smo na pola sata. U Srbiju se iz inostranstva vratilo 92.300 građana, uglavnom visokoobrazovanih. Znači, i oni, i znači, ovo što se stvarno vratilo jedan broj ljudi, da li je 92.300, i da li su svi visokoobrazovani, to ne znamo, ali činjenica da je kuga, trenutno, bar oni tvrde da vlada kuga, i da je sasvim normalno da se jedan broj ljudi, imajući vidu, veliki broj naših ljudi nelegalno radi u inostranstvu. Ja znam ljudi u Americi koji voze kamione, a nemaju rešenu radnu dozvolu i to. Što? Pa nervira me kad ovako nešto izdevi, još svi ovi, ovo su svi na prednjački mediji preneli, vjerojatno je bilo i na RTS-u. Gde su ona hvali, kao da su oni nešto postigli, kao vraćaju se ljudi srećni u Srbiju, u stvari pošto tamo... Pa zato što daju 100 evra po trećem detetu. Sad je tamo krenulo ludilo bez ovih covid gluposti, ne možeš da uđeš u prodavnicu, a ne znam gde drugde. Da. Oni, pola njih ima nerešen status tamo, niti mogu da se pojavi da prime ovo, brate, pošto niti imaju zdravstvenu zaštitu, niti su prijavljeni. Je li to Šijan došao? Je to Šijan došao? A, ovaj, dobro. O, pripremi tačku, ovaj, zakasni samo da završim ovu besnu misao. Tako da ona, znači jedna žena bez ikakve sramote, jedna lezbijka bez ikakve sramote, ovaj, se našla da to prikaže kao neki svoj uspeh. Jeste. Mislim, sutra izbije rat, na primjer, u Americi, pa normalno će se Srbi vratiti. A ona neki način jeste vanredno stanje u celom svetu. Mislim, pritom ne kaže koliko je dok su svoji vraćali, koliko je otišli istovremeno. Evo, recimo, sad, da li plus recimo, ili minus. Naša vlada bi se hvalila ako bi, recimo, neka nuklearna raketa sad pala u Rumuniju. Evo, opet, režija ne prati situaciju, prikazuje mene, ti si uzao da pričaš, ja uzao da sipam rakiju, da mama ne vidi, oni prikazuju mene, brate. Čekaj, šta je rekla mama kad si došao kući, kad si došao kući posle prošle emisije? Uglavnom si ti zadužen za te ispovesti. Ovaj, ali evo ja da ispričam, vraćam se ja kući, sjedi mama, ona ja kaže, mama, jesi gledala emisiju? Kaže, ona, jesam, onako, reko, kako ti se dopala? Ma kaže, idi, samo se nerviram. Reku, što se nervira, što je bi? Ja reku, nervira se ove vesti, ko što se većina gledala, se nervira. Ma kaže, samo pijeti i pričati gluposti tamo. Tako da, Infomuk od 2022. će se zvati Pijemo i pričamo gluposti. Jeste. Da, a neće se više zvati Infomuk. I ubacio malo humora. Od nove godine dobacio malo humor, neku dozu jedan, humora. Razmišljamo da izmenimo malo emisiju tako što ćemo ubaciti humor u nju. A, na molbe određenih gledalaca. Ipak malo osvežimo sa nekom satirom. Na molbe određenih gledalaca. Jeste. I, ali moramo i limon, jao bre, a ćemo imati u emisiji komentare? Imaćemo, ali čitaću ih, ja nisam stigao da ih preskrenu. Dobro, pošto mi je gledalac, straža mi je, dirno me, sa nekom porukom. Živac ti je pogodio. Pazi, sve ovim... I onda sam, kako se zove, ali me dirno i hoću da mu odgovorim. Nije on ništa loše rekao, čak je vrlo pozitivna poruka. E sad, jel mogu da zamolim Micu nešto? Mico? Mimi? E, jel možda mi doneseš jedno pivo? Ljubite, brate. Ovo baraba sam... Inače, poštovani gledaoci, Vuk je bio kod lekara. Želi da prestane da pije. Lekar ga je pitao šta piješ, kaže on rakiju. Kaže on, pa prestani da piješ, kaže on, ne mogu. Kaže on, ajde, kao prvi korak pređi na pivo. Jeste. Kao sad... prvi korak od vikavanja, onda će se piva, evo, daj meni, pošto Mica mora da bude u finišu. Pa Mico pivo je u frižderu. Dobro, Mica ne pije pivo i... Mica ne pije pivo i mislila... Kako neko ko ne pije pivo može da zna gde je pivo? Naravno da ne može da zna da je pivo, ali dok čekamo to pivo, ili ima nekog u režiji da napusti sledeću vest? E...
Ima. Evo jedan ga. Ličanin i jedan Crnogorac. Čuli smo jednog Ličanina, čuli smo jednog Crnogorca. Momci, Šiki, kako ti se dopada studio? Koji studio? Pa, ovaj u kojem... Ovo je, da. Dobro, dobro. Otkrivamo 3. januara, to je Nova S otkriva, ne otkrivam ja. Dobro. Jedno od najomraženijih televizija u predsjedništvu, ali ni mi je ne volimo ovde, iskreno. Neki vole ovde, ali nećemo sad ukazujemo prstima na njih. Dobro, treba nećemo te intimne stvari. Ipak imaju i kamere, imaju neku tehniku. Otkrivamo 3. januara 13. Tri blokade na po 3 sata zaustavljaju Srbiju. Jedna će biti tamo negde ka Kadrini, dobra. Jedna će da bude Požega, ako se dobro sećam, pročitao sam već strano jutros, a jedna će da bude kod Čačka. Evo, to ime? Ili, ja mislim da je Čačak u pitanju. Tako da, eto, 3. januara se nastavljaju protesti, a povod za proteste su dve izjave Aleksandra Vučića i Ane Brnabić. Vučić je rekao da projekat Jadar ne može biti zaustavljen. Koga interes može vidjeti u prošloj emisiji sa dosta izjavu. Gde on je inat bivše vlasti koja je prva dovela Rio Tinto, neće da odustane od Rio Tinta. Ima logično. I logično, apsolutno. A druga izjava je da Ana Brnabić tvrdi da ako oteramo Rio Tinto, to je tako im zabrane da ovde rade, da moraju da plate odštetu. Jeste. Ali... I onda se postavilo pitanje, a šta ste vi to potpisali sa Rio Tintom? Kad morate i onda kaže, nismo potpisali ništa, kaže, po zakonu o rudarstvu je tako. Što, ako sećamo jedan gledalac koji se javio i objašnjavao neke stvari od toga, nije da ona laže, ali ipak postoje neki sporazumi koji ljudi traže se objave, ali oni ne objavljaju, jer u Srbiji sve, šta, državna tajna. Vidi, u pretprošle emisiji Nikše s onom dokumentacijom oko Rio Tinta, brate, razbio, kao što je razbio u prošloj emisiji, ne, izvinjaj se, u pretprošloj je razbio referendumu, ili u pretprošloj ili prošloj, Nikše? U pretprošloj, dobro, sad zavisi kako ide ona tvoja teorija vremena. 2 sata kasnije, 2 sata pre. A misli si u prošloj emisiji razbio referendum, u pretprošloj si razbio sa dokumentacijom oko Rio Tinta. Dakle, ljudi, sve je jasno. Tadić je potpisao, Tadić ima tal. Vučić mu je rekao, slušaj, sve u redu, brate, imaćeš. Evo, Viktor već krši. Sve u redu, dobit ćeš ti, samo da potpišemo, daj da prođu izbori, evo, menjam ustav, referendum, naterat ćemo ljude, rećemo da su svi bili za, naravno da će svi sem ovih Vučićevih budala biti protiv. Živ bio Šeki, tu ti Roštilj. E šta kažeš za sliku si što smo dobili? Odlično. E, ovo je slika od gospođe akademske slikarke koju smo dobili na poklon. A, Teodore. Teodore, evo Teodore. Odlično. Mislim, tako je na... Okrenujte sliku na opačke. Molim režiju, brate, da nam ne navlači bedu na vrat, brate. Da nam ne navlači bedu na vrat. Ali samo kažem ovo još... Dobro, evo da završim mislim. E sad paste Vučića. E, dok si pio rakiju, mnogo si imao oštrije, mislim. Imao sam oštrije, mislim. Ovo pivot, brate, sad kad kreneš od Kulina Bana, brate. Od Kulina Bana, kao... dobro. Evo ovako. Draga Petrović, kad dođe... Evo, dobro, vratit ćemo se na rakiju, to je zove podmornice. Vučić, Brnabić, ekipa. Naravno da neće, neće on kao inat, dobro, to je malo umno. On čovek ima tal, obećao je tal, Rio Tinto mu obećao tal, sve zavisi od nas. Ja sam mislio, kad je Viktor najavio proteste, da će protesti da budu, da će ljudi normalno traže 150 evra za treće dete, a ne 100. Ali, saobraćajnice se sve ove blokiraju. Ove tri koje sam ja naveo, međutim, blokiraju ih ovi poziv, za to su uputili ove zelena agenda ekološke protesti, pokreti što ih ti mrziš i Rothschild, reptilijanci, ovi što žele da sakriju da je zemlja ravna i drugi neprijatelji naše države. Jeste, i ne samo drugi neprijatelji naše države, nego, dakle, svi neprijatelji čovečanstva. Pa pazite sad vi, znači, vi čujete informaciju da smo Igor i ja dobili novčanu donaciju od Rothschilda od 300.000 evra ili od 50.000 evra. I sad, vi biste glasili za nas? Pa naravno da ne biste. Dobro, evo se čijem kaže, pa dobro, ako je 50.000. Ali sve vam je tu jasno. Napravite im pakao, ako možete, ako umete. Jeste on pustio sad Šarića iz zatvora? Upozoram režiju, ugasit ću televizor ako nastavi. Jeste on sad pustio Šarića iz zatvora, sad će dođe Šarićeva ekipa sa ovim čekićima koji nisu gumeni i neće biti iz Lidla, nego i sam svoj majstor. To je sve u redu, ali ne dajte se, brate, prošli pustni, polupali glave, sad možete da ih razlupate sve. Vidjet ćete opet voli na onom ambulantnim kolima kako čuči gviri tamo da gleda što se šao na ovim protestima i to je u redu. Evo sad Igor je opsednut ovim, kako se zove. Ne bre, navlače nam bre, opet treba sa da
Pa dobro, da, barem nije Maru... uživo, pa neće večeras da nastavira. Možemo da isječemo posle montaži. Sad možemo da isječemo posle u montaži. Ovaj, Šiki ovaj priprema i svoju tačku u kojoj će nastupiti, a mi nastavljamo dobro, sa vestima. Dobro, može na početku drugog sata. Pa dobro, da. Da usabimo ja i ti jedan sat nekvalitetnom programu. Da sabimo barem jedan sat kvalitetnom programu, onda nek dođu Šiki Nica nek vodi. Šiki Nikša. Šiki Nikša narednih sat vremena. Šiki Nikša narednih sat vremena, jesno. Da mi malo uhvatimo dah. Kao specijalni. Idemo na sledeću vest. Je to, e, ovo mi se dopalo, kaže, ima načina, kupujte zemlju u dolini Jadra po cijeni koje plaća Rio Tinto. Znači, čovjek je na Twitteru, da li je sad ozbiljno, da li nije, stavio objavu, a mislim da Rio Tinto plaća 500 evra hektar ili tako nešto to, smešno. Pa smešno, to je idiotizam. Imaju privatnu vojsku, plaćaju, a plaćaju 500 evra hektar. Nešto smešno, možda sam pretjerao, ali nešto smešno plaćaju. A to je A klasa zemlje, čovjek je oglasio, to je A klasa tamo. Čovjek je oglasio da bi kupio po toj cijeni koju oni plaćaju, pozivajući ljude da ne prodaju njima, nego da prodaju njemu 10 do 20 hektara zemlje i da on obećava da narednih 100 godina njegova porodica će se baviti poljoprivredom, da neće kopati rudu na tom mestu. Znači već kad ovi koji su rešili prodaju Rio Tinto, da ne prodaju Rio Tinto, nego da prodaju njemu. Što je meni simpatična ideja. Neko ko uspe, na primjer, da kupi tamo zemlje, može da keca posle Rio Tinto dugoročno. Znači već ako ste odlučili da prodate, vidite da prodate nekom ko neće da proda Rio Tinto. Ali Igore, valjda smo se ovde okupili zajedno, kao ljudi i kao komunisti, da ne dozvolimo da Rio Tinto bilo što, pa ne smiju bre da prdnu bre ovde. Prdno, šta beša sa onim oglasima? Pa nema, pa kakva država? U 25. epizodi smo citirali onaj oglas. Je bio onaj oglas za Rio Tinto? Je tako, Igor? Ono nešto kao zaposlite se kod nas, fantastični uslovi rada, tim, radite timski, svi zajedno, idemo nove pobede. Ja mislim se, to više uopšte nisam vidio kad su mi u našoj emisiji spomenuli i rekli da se niko slučajno ne javi na te oglase. Tako ja mislim bilo. Mislim to bila 25. ili 26. epizoda. Tako da kako crno prodavanje zemljišta ovima upropastiše Papuu Novu Gvineju, upropastiše Madagaskar, to je kao kad su rekli Afrikancima bit ćete bogati jer ćemo mi da rudarimo dijamante. Tamo najveća beda ikada kojih je spopala, znači, a bili su bedni još i pre nego što je došao Rio Tinto. Ele, Igore, idemo na novu, ili imamo neku veselu vest? Jednog Bugarina što je sa lutkom. Ono, kaže, izduvala mu se i druga lutka. Jeste. I sad ovaj... S kojim je oženj. Kaže da dolazi u Pirot tamo, pošto mu je blizu Tigar fabriku, da vidi da li mogu od njihove gume, pošto oni prave te specijalne gume za ove velike bagere, za rudnike, za Rio Tinto. Za točak. Ako mogu od tog materijala što se pravi točko i za Majdanpek, za bagere, znaš. Da. Ali kaže, oni kaže, može, ali mora bude crnkinje, znaš. I sad on razgovara s porodicom, da li će oni to da prihvate, znaš, male konzervativne, oni konzervativne porodice, bugarska... Dobro, ali venčanje treba bude u crkvi pa, tamo, da. U Plovdivu. I treba... Ali, pošto u crnogorskom pravcu. Dedeić je dik veni. Jeste, i da nacrtaju one oči na onim tigar gumama, nosi sve lepo, i onda on sveštenik kaže da, ono, pošto priča iz trbuha, on inače po trbuhozborac, ovo guma kaže da i sve posle lepo. Sve je to romantično. Dobro. Idemo na sledeću vest. Svaki put kad je kriza, izmisle se novi atentati na Vučića. Ja sam stvarno... Opet? Da. Ovo je proročko, neka prognoza da će narednih dana, da će biti novih atentata na Vučića. Pić. Imali sad pre neki dan gde je bio Pazaru ili ne znam gde, pa je kao nekog su navatili s oružjem, a taj nekad komentarisao nešto za Vučića, pa su oni povezali kao naslov bio čovjek koji je preteo Vučiću uhvatio s pištoljem. A čovjek bio antikvar. Mislim, možda smo i mi nekad, da smo nekad nešto negativno rekli za njega. Jeste, ali sada ako bi, mislim, nama ovaj pištolj stoji ovdje u studiju, mi tu ništa ne planiramo. Ne, ja, meni je samo se stvarno ova naša medijska scena i novinari, pogotovo novinari kao ljudi koji se bave tom profesijom, da nama prikače slučajno, Igore, da smo mi... kako se zove, izmislili onu parolu ili da smo nekad možda izakli u studiju da samo snajper Srbina spašava, možda samo sloga Srbina spašava, nikad. Ili da Vučić ponovo bude Kurčić, mislim. Ili da Vučić ponovo bude Kurčić. Nikad u životu ništa slično. Na tome, to su laži i manipulacije. A što se tiče novih atentata, pa bi izmislit će oni sad. Ja sam, pričao sam već u emisijama, ovdje ja sam bio ispitan u jednom od pokuša atentata. Jel su misli će Šekler biti optužen? Šeklerikov. Ja sam bio ispitan u jednom od pokušaja atentata kad je nađeno oružje u Janjcima. Dobre. Jer ja prolazim tom ulicom često. Iz Resnika kad ideš prema mom poslu moraš da prođeš. Mislim, ne moraš. Gde je puška?
Pa ne znam gde je, ali sam bio tu, ja i jedno 6-7 hiljada ljudi ovaj, još su bili ispitani koji prolaze tom ulicom. Mislim, ta ulica se zove Avalski put. Dobro. I onda kogod je koristio telefon dok je prolazio to, ovaj, je bio ispitan za to, ali evo, nadam se da u ovom slučaju, u novom slučaju nećemo biti mi ispitani. Ovaj, idemo na sledeću vest, Vuče. Mislim, ja znam da mi brzo trošimo vest, ali ne brinite gledalci, ako nam bude trebalo da ispunimo tih dodatnih još 2 sata za koji ne znam šta pričam, Vuk će vam ispričati ponovo kako Đilas, Šolak i muž Razije Mujanović i đavo bacio komote na zemlju. Idemo na Mirsada Birčinovića i otkriću tajnu koju stvari taj, što kaže Mirsad, taj satan koji se krije za sunce i baca komete direktno. Ali to u malo novoj godini, on je rekao direktno na kraju. Ostanite sa nama do kraja da bi saznali informacije. Idemo na sledeću vest. Stručnjak za ravnu zemlju. Ovdje sad, od rugla Beograda smo napravili ponos Srbije. Predsjednik Vučić poslao snažnu poruku. Jedna granica koju imamo su naši snovi. Ima video. Molim režiju da prikaže video iz Beograda na svetlu. Jedan od 3 videa koje sam poslao, pa sad i da pogrešite. A možemo ne. Evo, pogledaj. Igore, ali jao bre, monitor nije okrenut ovaj kameni, pa Mico. Pa ustani okreni, Mico, okrenite pa monitor. Da verim, evo doći Mico. Šta se dešava na današnji dan kad je nova godina? Pa Mico, ovaj monitor, pa da vidim barem šta se prikazuje, koliko toliko, valjda smo ozbiljna televizija, da vidimo. Šiki, ovaj monitor, samo da vidimo ovaj video koji se prikazuje. Dobro, pogledaj gore, majice, znači... Šta sam? Dobre ti majice. Kako nije, novogodišnje. Ovaj, prikazane, Vuče, da ti ispričam ja. Prikazuje apokalipsu. Prikazane kula Beograda na vodi, ova u obliku kisele vode iz prošle epizode. I na njoj su svetla, kako svetle, razna novogodišnja, sve to šarimo. Ako gledaš dugo, možeš dobiješ napad epilepsije. Pošto treba bude koncert na Beogradu na vodi, valjda, za doček nove godine. On će da seče. Peva Karleuša i, brate, peva Mita Trofrtaljka, ne znam jako peva. Šiki, odno roštelj se možda. Odno roštelj, pa dobro. Ništa, ajde požurimo. Nikša dođi! Nigi, specijalni gost večeras. Ovaj, jedino Vučić uvek kada se ponosi Beograd na vodi, zaboravi da kaže da je zemlja koja je bila vlasništvo grada besplatno poklonjena arapskim investitorima, njemu i Mlađanu Dinkiću i Bogoljubu Kariću, Peri Žiki, Miki, ko je tu, da su oni onda, da je grad raščišćavao to zemljište koje im je dao besplatno, da su oni sazidali zgradi da prodaju stanovi i uzimaju lovu, to zaboravi da kaže, da država Srbije od toga ne da nema ništa, nego izgubila. Izgubila. A lajčno su mi izgubili, nego i Mića Roštilj. Ali kaže, jeste da smo zajebali, da smo milijarde ukrali na to mesto, ali vidite kako lepo svetli kula. Ne, i vidite kako lepa promenada. A inače, ja sam bio jedan od onih, pošto se svađali sa mnom mnogi, dođe neka slava ili dođu neki gosti i ja kažem, pa nije lošo, ne Beograd da vodi onako lepo izgleda, onda ljudi graknu. Dobro, to su ovi što baš fanatično mrze Vučića, mislim, to nije prezir, da baš mržnje. I onda kažem, pa dobro, ljudi, jeste pokro, jesu se utalili, ali nije lošo, ono, ranije tu bio Kršilom. Sad šta su sagradili? Ono liči kao na novi Beograd, znači ima nekih 7 novih zgrada. Kad su bile one 2 onako, one zgrade, ono ličilo na ovaj nešto, pa neki prostor, to sam mislio, biće neki park, pa neko drvo, pa nešto za decu. Oni nabili 7 nekih solitera, jebote, prolazim onim mostom, kolima, 20 metara od mene čovjek dole, ovako dole, ispod mosta, tu mu je stan. A piše reklama gore, kupite stan na prestižnoj lokaciji. Luda kupi dole, čovjek gleda. Dobro, jeste prestižna, jeste prestižna, ko kupi stan tu, prestiže na gazelu. Guže su u Beogradu, saobraćaj. Znači, šta si uraj, ko će tu da kupi stan? Pritom, pazi, tu je sad, sad bez zezanja. Te dve kako stoje ovako, tu znači vidiš reku i imaš super pogled na grad. Znači, stari grad i preko puta vidiš novi Beograd, znači, stvarno lepo. Sa kog od strane da kupiš? Sad su nabili 7 zgrada, sada i što ovi što su platili skupo stanove, gledaju ovog drugog šta radi. Ne, oni kad isprodaju ove sa dobrim pogledom, naprave zgradu ispred nje. Ne, ali bazi ovo, Igore, ali taj ko kupi u toj zgradi, pošto on tačno između 4 zgrade, on čovjek neko da se okrene na 10 metra, gleda u ovog što gleda u njega, jebi ga kroz taj prostor. Pogled na Beograd na vodi.
Ne, to je lopovluk katastrofa, a ovaj ga pominje non stop kao da je nešto. I dobro, mislim, retardirani glasači SNS, ja verujem da dolaze, ovi što nisu iz Beograda dolaze, koji idemo da vidimo Beograd na vodi. Ne, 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 ali pazi, sad, mislim, sad ja sam gledalcima ovo ispričao, molim vas, idite, pogledajte, vidjet ćete da ne preterujem i kad sam rekao. Znači, to je bukvalno 15-20 metara između zgrada i od mosta. Znači, ako vam neko, ako vam neko... Sedam solitera, veze s mozgom nema sa onim Beogradom na vodi koji meni pristojno izgledao. Pritom tvoj, ti znaš šta pričaš, mislim, ostavno tvoj dede je bio arhitekta, skulptor, pravio, igrali se konji vrani ispred skupštine, pričaš ti ovo evo sad? U studiju nam je ušao Assassin's Creed. Ne pričaš ti ovo bez osnova. Ovaj, ne znam šta bi dodao na ovu kao izlaganje. Ali nisi rekao kom je bio pradet? Tomar Osandić. Tomar Osandić, koji je napravio igrali se konji vrani ispred skupštine, je živo u krugu dvojke pre nego što je dvojka i postojala. Jeste, tako. Znači, moji liberaši. Znači, jedna stara beogradska pederaška porodica. Stara beogradska masonska pederska porodica. Od prvog trenutka smo bili tu pre nego, a vi ste pačija govna, jeli, razumeš, tada kad je Toma moj igrao klikire, tamo nije ni bio tramvaj. Znači, Vinča Starčevo, Toma, Vuk Rosandić. Jeste, Vinča Starčevo, Atlantida, zato si ti Toma, počeo se baviš tim temama. Vuk Rosandić, Marikopa, Gandhi. Da. Ovaj, idemo na sledeću oranžka. Idemo na sledeću vest. E, ovo je malo reality, je duboci ono godišnje. Mislim, programi za retardaciju starih osoba koje se rano bude i gledaju ove jutarnje programe na Pinku i to. Happy i Pink, pa Mrtve trke. Program na Pinku nije bio toliko retardiran i onda su prebacili Jovanu Jeremić da izjednače to, razumiješ? Shvatili su da je... Da li imamo onu sliku? Imamo, naravno, spremili smo da... Ili imamo sliku u novogodišnjem izdanju Jovana Jeremić? Ali u svakom slučaju nju su prebacili jer su smatrali da nivo retardiranosti na Pinku nije dovoljan i trebalo ga je postići. U svakom slučaju, Marić je, pročito sam vest, naravno nisam gledao video, mrzelo me, Marić je pričao nešto kod Hrvata koji su postali Srbi ili nešto, Srba koji su postali Hrvati, i navio je primjer Šešelja, da je Šešelj Hrvat koji je postao Srbin. Znači, nisu samo Srbi postali Hrvati, nego obrnuto. Jeste. I Šešelj koji je zaludan kao što jeste, naravno će gledati televiziju jedino na kojoj može da gostuje. Brate, on ima termin na Happy-u svaki nedelje u tačno vreme. Priča i dva termina nedeljno. Priča se da mu plaćio platu. Znači, dobro, on priča ima sad, parking služen, sad priča o receptima, o onim aparatima za pritisak. Svemu živo. Dobro, čovjek u godinama, on se razumio to. To savjetuje. Ali on je pozvao. Znam da ti je to bolna tačka, znam. On je pozvao, on je gledao to i kad ga je Marić pomenuo, on je pozvao Marić telefonom i rekao mu da je Seronj... Mico, vrati da vide gledalci. Mico, vrati. Evo da, da pročitamo gledalcima šta je rekao. Igor, ćeš ti Mariću... Seronju matori. Mariću Seronju matori. Šešelj. I onda je on rekao da u stvari njega boli, nije on pozvao što je ovaj rekao da je on Hrvat, jer kaže svi znaju da on nije Hrvat, nego on pozvao je Marić rekao nešto drugo istorijski netačno oko Karđorđića i Obrenovića. I onda su oni Šešelj preko telefona Mariću studiju, dok sede i ostali gosti raspravili preko telefona o Obrenoviću i Karđorđićima, a kad su završili na to, prešli su na komuniste, pa su se onda vratili na Čerčil i da li je kralj Milan stvarno bio sa Čerčilom majkom ili nije i da li je Čerčil zbog toga odbacio ideju iskrcavanju na Jadran u Drugom svjetskom ratu i sjebo Dražu zbog kralja Milana, razumeš? Tako da možeš misliti, to je stvarno... Čekaj, znači to... Šešeljeva teza je da je kralj Milan u stvari... A nije, to je priča... Presatlačio Čerčilovu majku. Pa to nije sad... Da je Čerčil, a onda je Čerčil... A onda Čerčil je Čerčil... čak bio nepriznati sin kralja Milana. Da, Čerčil je u stvari, pa dobro. To ima, sad, logike. Ima logike. U ravnoj zemlji. Da je Čerčil nepriznati sin kralja Milana, a da je onda Čerčil zbog toga što se, zbog tih psiholoških trauma, onda bi uvratio duplo Srbiji. Dobro. Znači hladno. I to što ta... Voja Tanasković udario šamar na stanici, ali dobro, to je manje bitno. Jeste, Voja Tanasković i onaj, kako se zove, Boža zvani Pub, mudari ovaj šamar. Onda je Šešelj da bi vratio Srbima, odlučio da podrži Partizane i Šestu ličku. Jeste. U svakom slučaju, kad se Trump vrati na vlast, mi ćemo tražiti se otvore te arhive Vatikana i onda ćemo saznati puno istinu. A do tada ćemo istinu slušati od Šešelja i Marića na TV Happy ili od Jovane Jerević na Pinku. Sad samo jedna stvar zanima. Nema veze, naši smo. Snijemo novogodišnji specijal. Dobro. Gledalci su naši, znači oni su nam kao porodica. I još jednom upućujem poziv za ktitorstvo, iskreno ktitorstvo. Ako uopšte volite
da ovaj doživljavate ovu agoniju koja će trajati još 3 sata i 10 minuta. Boga mi 3:20. 3, da, 3, da, ovaj duže. Kako ti, Igore, nije palo na pamet da ako se čovek preziva Šešelj, da možda nešto tu nije u redu, a zagovornik je Velike Srbije. Pazi, to mi Modrić, Šešelj, Domagoj. Trump. Dobro, Trump. Pa šta Trump? Ti si, pazi, i izdavao čovek časopis regularno Velika Srbija i ja sam ga simpatisao. Koga ste sve simpatisao, ja ne smem ni da pričam. Ne, pa dobro, od Jovane Jeremić. I čekaj, i sad imamo ovaj Čeda. Jovanović, molim lepo. Nikola Šijanović, molim lepo. Golo Šijanović. Rock Sandić, ok, Ić, John Bosnić. Rosana Dić. Rosana Dić. I ti si nikad nisi zapitao kako Šešelj... Da je ova emisija uživo, sad mi na Šešelj. Sad mi je zvao, alo. Mladi Seronja. Yes, da. I idemo na sledeću vest. Dobro. Najveći neprijatelj, znači, najzliji čovek na svetu. Jeste, jeste. Znači, pritom je ružan i odvrtan. Pa dobro, mislim, plavi ljudi su realno ružniji od ovih. Meni je on uvek bio markantan, sad ako ti pogledaš ovu fotografiju. On ima neku simetričnu antropometriju, onako, ti kada ga i malo možda se fokusiraš, sve vidiš da je stvarno lep čovek. Evo, pogledaj. Dobro, kaže, Đilas bi da hapsi istraživanja, a vratiti nisam stigao da pročitam, ova režija nas ne poštima. Pa kaže, tajkun besan i na narod koji nikako neće da ga podrži. U svakom slučaju, ovo je Informer, naravno. A tekst je o tome, Đilas je rekao, inače, stvarno, u nekim zemljama su objavljivanje predizbornih istraživanja su zabranjene. Pošto je jasno da se time utiče malo na rezultati glasanja i da svi lažu i onda su oni zabranjali, ne znam, ne sve vreme, ali pred izbore, ne znam, par meseci je zabranjali, mesec dana. U svakom slučaju, on je rekao da su sva istraživanja koja se objavljuju lažna i da bi trebalo, kad se promeni vlast jednog dana, kad ja i ti dođemo na vlast, procesuirati one koji su svesno izdavali lažne istraživanja. I onda je Informer njega, pošto Informer često objavlja istraživanja, i to ne samo istraživanje koje su izmislili drugi, nego Informer izmisli svoje istraživanja. Napišu samo istraživački tim Informera, sproveo anketu na 62.000 ispitanika, Imamo najnovije. I onda su se oni našli pogođeni, i onda su oni rekli, evo, kaže ludak, hoće da uhapsi istraživanje, kaže, hoće da uhapsi. Da. To sam nazvao Đilas hoće da uhapsi ne istraživače, da. Nego inače, istraživanja. Moram da kažem, isti urednik u Informeru nekad bio urednik Presa. Isto smo imali istraživanja Presa, gde je Đilas stvarno bio jedan od jako popularnih političara. Tako da ne znam u kom roku će da važi krivično delo objavljivanja lažnih istraživanja, da li će da pokriva period 2008. na primer, 7. 8. 9. 10. 11. 12. dok je Đilas bio vlasnik Presa, a urednik Informera bio urednik Presa. I objavio on čitav niz istraživanja koje su odnosili između ostalog i na Đilasa. I na Đilasa, rekao si Đilasa. Ali, Igor, je sve jedna stvar. Možemo sada da obećamo gledaocima da kada mi budemo objavljivali istraživanja... Mi možemo da obećamo, ali to ne znači da ćemo ispuniti, naravno. Ne, dobro. To naravno, mislim, okači mačku. Evo, Vučić kaže, svi mladim od 16 do 30 godina po 100 evra od države. U koliko sati? U 16 i 15. U 16 i 15, ne. U 16 i 30. U 16 i 30. Ali, čekaj, Viktore, samo jedno. Ili možemo ti ja da obećamo gledalcima? Da obećamo gledalcima da kada ti i ja budemo radili istraživanje, to će biti istinite istraživanja, sem naše popularnosti. Znači, možda ovo će da interesuje gledalce, pogotovo sad ovih dana, neki će ovi što slave ove... Vučić izjavio nešto. Ne, što slave ove katoličke praznike, su već ušli u flašu, neće se otrezniti do kraja januara. A Vučić je rekao od 15. do 30. januara traje prijava. Znači, morate se prijaviti i ostaviti račun u banci. Verovatno u neku aplikaciju, ona je uprava ili nešto. Dobro. A novac će im leći na račune oko 1. februara. Znači, do 30. februara. Kad bude raspisao iz dneva. 29. februara najkasnije. 29. najkasnije. Da. I on je, naravno, je podsjetio da će zdravstveni radnici dobiti 15-20 hiljada, da će trudne žene, krezube babe, četvrto dete. Da, obolele od žutice i svi drugi koji treba da glasaju dobiti određene vrste pomoći. Četvrto kako dete. Se izbori budu približavali? Četvrti booster, četvrto dete.
Ne, ne, 29. februara. Nikša, ovo je novogodišnja emisija i ne znam kako ti je promaklo, da baš u novogodišnjoj se ovako izletiš kad znaš da ovo prestupna godina. E, i Vučić kaže da je to 2,9 miliona ljudi. Čekaj, znači svi od 16 do 30 dobiju 100 evra. Čekaj, meni nije jasno. Ako je to... Meni nije jasno. Ako ti meni, imaš 39, ako imaš 6, ti nećeš dobiti. Ako mi imamo, vrate, 6 miliona birača, a imamo 2,9 miliona... Pritom od 16, to nisu ni svi punoletni. Računaj ovako, ako imamo 29 miliona građana. 2,9. A dobro, 29, daj Bože. 29, ovo je miliona građana, kad stimuliš ovo, to će... Ljudi kad čuju ovo... Pa kaki, pa za dva meseca, pa se... I sve će da rađaju šestorki. Samo da ne bude ono silovanje u porodici. Sad traje ova kampanja, brate, kako se zove kampanja. Nisam prijavila ili nešto. Mi tu. Ne, dobro, bile su dve fantastične kampanje. Prva je ona sve... kako biš ono, Marija Šerifović, ova bre, Bekvalas, ova Nataša i Jelan Krlauša, što kad je Vesić došao da se vakciniše, on njoj je bradavica, ona je virala. Da, ona kampanja Špric mi i ona sad peva. Pa tako se zove ovaj koncert za 31. Špric mija. Ahtung, ahtung. Ne, dobro, čekaj. I sad, recimo, ako bude... O čem smo pričali malo čas? Kako se zove emisija? Emisija se zove, brate, pijete i pričate gluposti. Pijete i pričate gluposti. Ne, nešto smo malo časovno. Ne, pričali smo 100 evra pomoći, 2,9 miliona građana. I da, ti si rekao kampanja, prijavite silovanje. To je sad novo. Prijavi, nisi sama. E, to. Kako se... Ne, nisam prijavila, tako je se zove nova kampanja. Kako ta naša kampanja uopšte ne spominje, ani pokret mi tu, suđenje decenije, gospođici Ghislaine Maxwell, koja je podvodila malu decu i podvodila žene da bi je silovali. Ovi iz centralne banke, Clintonovi, Gatesovi, svi su išli. Evo, sudi se njoj, a ovog njenog za koga je radila su već uhapsili i on se već ubio i nisu stigli da mu sude. Ali tu nešto nisam čuo, mi tu i prijavi da bi bila silovana. Ova i prijavi ako si bila silovana. Ovo je fenomenalno. Prijavi da bi bila fenomenalno, silovana. Ne znam da li ćemo moći, ali ako može reći da odi na eni, u stvari nema veze, pričat ćemo, vi meni verujete na reći. Informer objavljuje vest. Naslov je doslovce, ja čitam, možda oni kasnije izmene, često oni te ludačke naslove malo kad se spuste, kad droga prestane da ih radi, on ih posle ublaže. Vučić razbucuje nijedan kao mačem u škatlu. To je naslov. Dobro. Kaže, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na godišnjoj konferenciji odgovaraju na pitanje novinara, između ostalih uz malo opširni uvod, pitanje postavi novinar N1. Dobro. Nastavak teksta. Citat. Znači, ne postoji ko je pitanje postavio. Znači, šta je pitao? Ide odgovor Vučićev. Znači, bar da su stavili da znamo šta je čovjek pitao. I on kaže, ovo su običajene frazi i neistine. Znači, toliko je neistina da Informer nije smeo da objavi, brate, pitanje, zato što nije istinito. Da. Ali objavio Vučićev odgovor i završava se ono, rekao je Vučić. Rekao je Vučić, ali nema pitanja. Nema pitanja. Nema pojma šta je čovjek... Odgovorio je Vučić. Ne, odgovorio je Vučić dobro, ali vrati ljudi nisu stavili. Čekaj. Evo Šikinam Boldovo. Ali nisu stavili koju... Vučić je zbucao jedan kao mače muškatlo, nemoj pojme šta je pitao. Ne znamo šta je pitao. Čudi me da me već nisu... Ne zaboravite, ja sam na... Osvežiću. Ne zaboravite, ja sam na poligrafu već bio. A šta je bilo sa Pajtićem? Ma nešto za brata su ga pitali. I dalje spominje Pajtića koji je nebitan za svemir čovjek peca. Nešto su ga za brata pitali s tobom. Čekaj, sad ću dodim. Kampuje na Fruškoj gori, osamio se u pustinji sa onim svojim dečkom. Pošto je dobro, to je njemu bila fasada, on je njegov brak s onom malo, onom ženicom. Jeli? I čovjek je tada kad je bio u svom zenitu, dobro, on je bio... Napoleon u Vojvodini jedno vreme, ali u svom zenitu kad je bio predsjednik Demokratske stranke, Demokratska stranka imala 5%. Sada, recimo, kad bi tog Pajtića doveli, apropo toga što on pominje Pajtića, pa on bi imao isti procenat kao i Lutovac, to je 0,001. Ja ne znam da će Demokratska stranka učestvati na izborima, ali lepa vest je da Tadić definitivno utiče na ovaj, kako se zove, uzima učešće na predsjedničkim izborima. Tadić? Da, Tadić. Ja sam siguran da on je najozbiljniji kandidat. Brate, on je najozbiljniji, znači on će mu pomrsiti konce u potpunosti. Ja razmišljam kad vidim kolika je konkurencija protiv Vučića da mi odemo i na predsjednički izbor. Brate, mi... Ali da imamo dva kandidata, i meni i tebe. Ne jednog, to da bude fora. Da, da, izađemo da, s dva kandidata. Da budemo jedno telo, jedna duša. U dve kolone duša. Ti ćeš da vučeš ove liberalnije. Čekaj. Ove malo da pokupiš i tu LGBT, ove što slušaju rock i slave Novu godinu danas. Pa normalno slavim Novu godinu danas. A ja ću danas da pokupim ove što slave Novu godinu ili 13. januara ili 2. aprila.
i ove što mrze pedere. I što broje da je ovo 7000. I slušaju, ti ćeš ove što slušaju Bajegu, ja ću ove što slušaju Žarete Gocija. Dobro, i kad udružimo glasove u drugom krugu. Ja sam jednostavan čovek. Ja slavim Novu godinu kad se Nova godina slavi. Ja kad vidim Deda Mraza, ja odem i kupim paketić. Znači, ja kad vidim Deda Mraza na ulici, ja odem i kupim paketić. Jedan za Igora, jedan za mene. A dobro, na Coca-Coli, gde god. Dobro, idemo na sledeću. Moramo pričamo nešto, brate. Moramo da pričamo, da. Evo, dešava se raskol u POKS-u. Gojković je isključen iz članstva POKS-a, rekao neki Radosavljević, ne znam ko je Radosavljević, nije ni bitno. Ali pošto POKS inače važio za satelita SNS-a, a Žika Gojković za SNS-ovog, kako da kažem, satelita isto, on je, kako da... Koji bi bio pravi izraz? Ova vest u stvari trebala da bude sortirana kao breaking news, jer ovaj raskol u POKS-u će doneti tektonske poremeće na našoj političkoj sceni. To tektonske poremeće donosi, ali zanimljivo je da evo kažu, ne, šta se zapravo desilo, pošto je POKS za monarhiju, i kako su se oni podelili? Podelili su između onih koji su da su kralj bude Karađorđević, i koji su da kralj bude Aleksandar Vučić. E, pošto je ovaj podržavao da kralj bude Aleksandar Vučić, njega su trenutno izbacili i on pravi novi krunski Andrejev savet. Ali evo, pred izbore se dešavaju, vidiš udari. I pasite vi sad, poštovani gledoci, do koje će sada doći dušegupke i nestabilnosti u našem političkom životu, zato što će u parlament da uđe i Krunski Andrejev savet, a uđe će i POKS. I onda će u parlamentu između njih da bude svađa. Da, ovi su za povratak kralja. Neka smo imali sukob Obrenović i Karđorđević. Karđorđević su pobedili, ali da li će u sukobu Vučić i Karđorđević pobediti, to je stvarno neizvesno. I ako se u taj sukob uplete Šešlje sa ovom tezom, da je Čerčilova majka bila sa Milanom, da. Mi imamo ozbiljan problem. Možda bude Čerčil i neki unuci, pravunuci kao Brenovićka. Frakcija se pojavili, Bože me prosti. Čekaj. I sad mi, a u stvari suštinsko pitanje na koje ljudi uopšte ne obraćaju pažnju, to se dešava u Srbiji. Ko je unuk Drage Maše? Mi to dan danas ne znamo. Ako neki gledalac zna ko je unuk Drage Mašin, evo neka napiše ispod u komentarima. Ja ne znam. Ja, Igore, ne znam. Ne znam šta da odgovorim na to. Dobro. Ostavio sam bez teksta, što se često dešava u ovim emisijama. I idemo na sledeću vest. Sledeća vest, Mico, s koncentracije. Kosovo su Prištini. Albin Kurti gura Kosovo u vanredno stanje, ugroženi Srbi na severu. E, tu ima najnovije vesti. E, meni taj zadnji deo, ugroženi Srbi na severu, znači, ova energetska situacija svuda po Evropi problematična i kod nas isto, ali i na Kosovo i Metohiju okupiranom, koga je Vučić još dublje gurnuo u okupaciju. I sad to ništa nije problem. U suštini svake zime šiptari su bili bez struje. Imali su restrikcije, imali gašenje struje. Međutim, zašto sad Srbi sa Kosovo i Metohije, tačnije sa severa Kosovo i Metohije, ugroženi? Kada su oni doskoro bili u EPS-u, odnosno sistemu EPS-a, imali su struje kada recimo u Južnoj Mitrovici ili u Prištini nisu imali, zato što je Aleksandar Vučić na jednim od zadnjih pregovora koje je vodio s njima, sa onim istim šiptarima koji mu već od kada traju, od 2012. kad su oni na vlasti, znači 8 godina, to je 7, nisu ništa ispunili od toga što je potpisao. On je naravno, pošto je mnogo pametan i pošto ima savjetnika Tonija Blaira i onog drugog odvratnog i ružnog, Bila Clintona već kako se zove, i Šredera, i ne znam više koga. Ja, bre, Tonija Blaira i onog, bre, Alistera Campbella. Ma, koga go, Alistera Crowleya i Guzenbauera. Evo, nikšta kaže nikšta, Alistera Crowleya. Pošto je on bio toliko... Jeste, pošto je toliko bio Vučić pametan, on je i taj sever Kosova uključio u šiptarski elektrosistem i sada su naravno Srbi na Kosovu ugroženi. Jedino što im njihovim medijima, koji je nažalost i Kurir, u suštini svi osim Info Muka i još nekih tamo vamo, neće to pomenuti, nego sad eto, kao jaoj kuku lele, šta rade Srbima na severu, ne kažu lepo šta je Aleksandar Vučić dozvolio da rade Srbima na severu Kosova. A pa i sad, najnovija vest danas, i to imaš preslikana vest koju sam pročitao danas i to je objavio Russia Today. Recimo, prosječni račun na okupiranoj teritoriji Kosovo za mesec decembar je bio negdje otprilike 300 evra. Dobro. Novembar, decembar, kad zaladni, januar, otprilike 300 evra. Sad se gomila ljudi, pošto nema struje, greje na agregat.
I evo, neki šipter se čak javio, a javili su se i Srbi iz Mitrovice i rekli da sada ako se greješ preko onog dizel generatora, račun im izađe 140 evra dnevno. Znači ne 300 evra mesečno, nego 140 evra dnevno. Ali dragi, poštovani Srbi i podatke i penzioneri, pa to ti se raša, tu da mogu ti pokažem odmah sad. Možda su u rubljama, možda su oni u rubljama. Ne, 140 evra dnevno, tačno znam šta pričam. Zato što svi masovno koriste ove generatore koji su na dizela, a onda izračunaš koliko je dizela, te generator radi 24 sata dnevno. E sad, nema veze. Idemo sad samo ovako. Dakle, i Srbi i Šiptari, ali baš mi briga za Šiptare. Znači, sada plaćaju račune nenormalne ili nemaju struju uopšte, ko nema para da kupi generator, ko nema para da koristi dizel, zato što je Vučić tamo potpisao Kurtiju, Murtiju, Šultiju, da se lepo mi uklupimo u kosovski energetski sistem, a navodno je Kosovo Srbija. A imali smo naš, kad njima nestane struja svima, mi imamo gore na severu struju. Nema ničeg. Eto, ovo vam je, braćo, ovo što kaže tvoja majka. Samo vas slušam kako lupate gluposti i pijete. O, Šike, si uvežbo tačku, brate. Si završio sa omaš... Ne, nije mi drombulja tu. Pa da li je moguće? Cijelo večer sam, pa što lažeš? Idi pa donesi, Šiki, vrati se. Pa Šike, ovde ti je drombulja, ovde, kako ja sam... Evo, rezervna ne radi, znači probali smo ne rezervna. A kako kad je bila Brankica nova koleginica, svirao si njoj drombulj i ostavio si drombulj ovde na polici, iznad Micine glave? Idi kući i ovako si 10 minuta. A ti kad budeš bio Brankica, ovde ću tebi da sviraš. Opala. Do koje vesti smo, do kog broja vesti smo stigli, režio? Joj, pa mi neću imati šta 4 sata da pričam. Mikša, smisli teoriju. Molim te... Pa prvo ću ja da odem da nešto zamezim sa Šikijem, onda ću se vratim, onda se vraća Igor, onda dolazi Mica i onda ti i Šiki vodite ovih narednih 2 sata. Idi Vuči, Nikša dolazi, Vuči, idi ti da jedeš. Šijene, idi donesi drombulje, računali smo pola sata sviranja drombulja. Da, jel mogu ja da mu... Ja znam da je ostavio drombulje. Idi, popravi drombulje. Ajde, dođi Nikša. Šiki, Nikša dođi, a ja ću da nađem ovaj Šijenove drombulje. Kako se kažu, drombulje ili zambulje? Poštovani gledalci, ovo ipak novi koncept emisije i vidite da se sve dešava čudno. Ali I stiže Assassin's Creed, molim vas, jedan veliki aplauz. Ja ne gledam te američke serije, evo stiže Nikša. I američke serije, nego video igra, ali bio je film. Svi koji ste negativno govorili o Nikši, zažalit ćete večeras kad zasvetli u Infomuku. Nikša je svetla tačka Infomuka. Da. Joj, idi do kuće Šijene po drombulje. Pošteni. Lažiš, odnosi kući da vežmaš. Tu smo. Evo ga, Nikša, dobro je. Nikša nas pašao u zadnje minute, ja i Vuk smo ostali bez ideja za emisiju. Posle samo sat vremena. Dobroveče, Nikša, pa šta nam radite? Kako ste ostali bez ideja? Ostali smo bez ideja, ja sam navik uživo da ide emisija, se javljaju gledalci, šalju komentare, ja onda reagujem na to. Ovo je jako čudno, ali nema veze, evo ti si sad, ti si čudniji od svega najčudnijeg. Ti si trenutno najčudnije što se večeras desilo. Pa zato što si ti skinuo ove naočare i kapicu. Evo vratit ću ja kapicu. Ali dobro. Da ne bude, evo ja se solidarišem s tobom da ne izgledaš samo ti kao ludak koji misli. Zar ovo ne treba da se čuje? Poštovani gledoci, ne. Poštovani gledoci. Iako vam ovo sve deluje konfuzno. Čuje se kad... Čutite tamo. Poštovani gledoci, iako vam ovo sve deluje konfuzno. I deluje da nespremno. I deluje da ne znamo šta da radimo. To i jeste. Ovde je scenarijo za ovu emisiju napisan pre 6 meseci. Mi smo se spremali, mi glumimo da je ovo sve tako, jer večeras će Nikša da objasni jednu stvar koja rešava sve probleme ovog modernog sveta. Dobro. Znači, rešava na prvo mesto energetsku krizu. Nikakav gas, ugalj, šta još, benzin, šta ljudi, mazut, blato, čime još sve lože danas, ja ne mogu da popamtim. A što su gore upaljena svetla pa se ne vidio? Pa nesta. A? Nesta. Ma tako uvek gore ta svetla. Jel treba da treba bude upaljena da gore, ovo gore? Svetla. Nikša, ja objasni nam ti kako rešiti... Ugasila. Nikša, učestvuj misli. Kako rešiti energetsku krizu, šta je to etar i kako da ložimo na njega? A to je Tesla objasnio šta je etar, ali još niko nije dokučio kako... Osim tebe. Pa nije osim mene, mislim, ja ne znam etar.
Dakle, Ether ili Ether, neki kažu Ether, neki Ether. To je, pa da li je osnovna materija ili nije ni materija, neki kažu čista energija, od koje se zgušnjavanjem, znači, tog Ethera, te osnovne materije, u stvari dobijaju sve druge materije. Znači, što je gušće, dobija se vazduh, pa dobija se, ne znam, zlato, srebro, dobija se zemlja, voda i tako dalje. Znači, e sad, taj etar posjeduje energiju što je Tesla otkrio. Ja mislim da bi tu trebao neki stručnjak da bude doveden i da ispriča o etru. Ali mi imamo tebe, mi nemamo stručnjaka. U nedostatku nekog boljeg. U svakom slučaju, etar je, Tesla je navodno iz etra mogao da izvuče neograničene količine energije, pa je onda pravio i taj neki Wardenclyffe toranj u kojem je hteo da pokloni energiju čitavoj planeti. Naravno, to su, kada su ovi shvatili šta on radi, moćnici, oni su poslali vojsku i srušili mu taj Wardenclyffe. A eter je izbačen iz nauke kao da ne postoji. Znači, oni kriju eter od nas da se mi tako ne bi džabe greli. Tako je. Nadam se da mene ove lampice samo greju ovako. Ja samo nadam da se ne upališ, inače te novogodišnje lampice su jedan od najčešćih uzroka požara u ovom periodu godine, tako da poštovani građani, kao što apelujemo da vozite polako, da ne pijete dok vozite ili slično, apelujemo kad idete spavati ili ostavljate kuću, samo isključite kineske novogodišnje lampice, jer nisu baš najpouzdanije i najbezbednije u slučaju požara. Ja se ne šalim, statistike to dokazuju. Da. Šta ćemo, nastavljamo sa ne, ja koliko znam ti si odabrao neki svoj par splet pesama. Imam par blokova, jedan blok bi mogli sada iskoristiti. Režija, ometate nas ovdje, pričamo ozbiljne stvari. Da li je režija spremna da uključi prvi video i da li se možemo čuti ili ne? Ili... Mico, reaguj. Dakle, predsjednik Vučić je u proteklom periodu i par godina, ali posebno poslednjih nekoliko mjeseci pokazivao suicidne namjere. Tako da je davao neke izjave koje su zabrinule našu javnost. Da li će... Evo ide snimak, čuti. Je li stiže snimak? Pusti snimak da čujemo, ajde. Ton film. Da uradim drugo, da uzmem konopče, da se obesim ovaj vetrogenerator. Ne znam da li su gledaoci čuli to. Jesu. Dobro. Nadam se da ćemo imati više sreće sa sljedećim snimkom. Sljedeći snimak je od konopca na konopče. Srećom, da nismo uradili sa ruskom stranom gasovod, šta bismo mi danas radili? Mogu bi uzmem konopče, se obesim ovdje ispred vas i ništa više. Ovako sam srećan. Pa jeste, pa šta da vam kažem drugo? I to vam govorim kao neko ko je odgovoran. Zato što će mene ljudi u ovoj zemlji da pitaju što nema struje, što nema gasa. Aha, jel se čujemo mi? Da. Evo ovako, dakle, konopče, oktobar 2021. Ponovo, dakle, za suicidne namere ovog puta je čuo Lavrov. Da li je u simultanom prevođenju? Pa kako ga je pogledao, sigurno ga je dobro čuo. Vidio si kako ga je pogledao. Dakle, tu je pokazao namere predsjednik da će se obesiti tu pred svim novinarima, stranim partnerima iz Rusije i predstavnicima vjerojatno iz ambasade, koji su se čudili šta je ovome. Šta je sljedeći snimak? Sljedeći snimak dolazi iz decembra. Zato sam ja pogrešio što nismo u Kostolac ušli ranije, zato sam ja pogrešio što nismo išli
sa Kolubarom B i za sve to sam ja kriv što sam slušao sve moguće ekologe, lažne stručnjake i sve moguće strance koji su dolazili u ovu zemlju da mi sole pamet. Obesio bih se ovaj najveći lustar ovde samo zato što sam ih bilo šta slušao. I sve sam znao da lažu, pa smo srećom Kostolac pokrenuli. Tačno sad ne bismo ni imali struje. Cica, a mi vas reci, pratimo. Samo mi reci, samo mi reci, Jurgovanka. Jesmo tu. Eto, vidjeli smo, da, to nije jednom se desilo. Više puta je pomenuo predsjednik Vučić u različit... Meni se čak čini da je Vučić više puta pokušao atentat sam na sebe nego što su svi ovi drugi pokušali atentata. Upravo tako najavio je, tako da možda je on to učinio da zavara. Meni djelo je da je njemu u srđe, izgleda da je stvarno stani. Hoću da kažem, logičan sled događaja jeste sledeći video. Može li da... Evo tu je i Srđa Nogo, stavio je vešala, ovaj konopac je boga mi čvrst. Zar se vi ne bojite? Ne bojim se, znate šta, prvo sav kriminal i besperspektivnost i besparice. To je to. Dakle, ono što logično sledi je pojava Srđana Noga, međutim, da li ti se čini da ipak... Pa Srđan Nogo radi za Vučića, sad je to, ne čini, ovo je jasno, ne moraš ne da izgovoriš. Vučić stalno, brate, poziva to Konopče, jedini čovjek koji nosi Konopče Srđan Nogo, on je spreman. On pokazuje njemu predsjednju, spreman sam da odradim to što treba. Pa vidiš, uvek mu je na usluzi. Znači, ako treba se besite, ja ću da donesem vrpcu. To ali, njemu ne bi niko uradio, ni Vesić, vidiš. Ali on je tražio konopče, a ovaj mu doneo čvrst konop, stabilan, čuo si voditeljku. Dakle, problem je, čini mi se da Vučić ne želi profesionalna vešala, nego želi ovako, on je čovjek od spektakla. Dakle, da li će to biti vetrogenerator ili skupoceni luster? Šta ti dobro, misliš? Na vetrogeneratoru bi se više vrteo onako. Bilo bi zanimljivije za gledanje. Bio bi rotirajući. Ali čekaj, zamisli, dune onako jak vetar. I on, čekaj, on leprša umjesto da visi, on leprša, viori se. Predsjednik se viori. Mogu bi ako pukne vrca, otišao bi u Rumuniju. Pritom, da. A mislim, zavisno si s koje strane duva vetar. Pritom se okreće i viori. Dakle, ne, ako pukne, još ga preseče ga ovaj vetrogenerator, ovaj ventilator ili... Ili je možda slabije kvaliteta, pošto je kinesko od brata Sija. Taj vetrogenerator bi mogao da ga lansira u svemir. Ljudi, ja se nadam da mi šta? Nećemo izaći na Pinku kao najnoviji pokušaj atentata na Vučića. Nećemo, ali treba si nastaviš da držiš nauke, a ne politike. Ne, hoću da kažem, šta bi se desilo kada bi ovaj vetrogenerator prilikom nekog jakog vetra, dakle, toliko ga jako izbacio da ga lansira u svemir? Pa sad su Rusi razvili ove rakete koje mogu da gađaju objekt u svemiru. Da, međutim, ja mislim, evo ovako bi bila, zamisli jednu situaciju, sleće, nakon nekoliko mjeseci, sleće svemirski brod, onaj leteći tanjir, i izlaze vanzemaljci sa, i Vučić, sve sa konopčetom prekinutim oko vrata, I jedan vanzemaljac se obraća, sleću u Srbiju, naravno. To ti je ono, u stvari, Ujedinjene nacije što pričaju kao dolazak vanzemaljaca najavljuju. To će se desiti zahvaljujući Vučiću. I sada ovaj ide ispred njih Vučić, a ovaj vanzemaljac u stvari dolazi i obraća nam se. Izvinite, ovo vam je ispalo. Nemojte bacati đubro u svemir. Da. Izbacili ste đubro u svemir, to je suprotno intergalaktičkim konvekcijama. I sad mi kažemo, pa stvarno nije trebalo da potežete toliki put stvarno zbog toga. Zbog đubreta. Da. E sad, oni kažu, pa dobro ne, ali ujedno smo došli da vidimo sisteme za teleportaciju, intergalaktičke topove i leteće gradove. I onda mi pogledamo Vučiću, zar i njih? A on... Pa bilo je jače od mene, mislim. Šta nije da kažem? Mogu da izraš. Dakle,
Dakle, i njih je izbaronisao, onda im je rekao ovaj, onih 15 milijardi merkurskih dolara, je li leglo na moj račun. Dakle, ja mislim, šta misliš ti o tome, oni odlaze prevarani? Da će da vide leteće gradove. Ovoliko stvari ne bi mogu ni Vuk da ispričuje. Mislim, evo ja sam ostao zaprepašten dok li si ti otišao, ali pošto ipak ovo specijalno izdanje Infomuka, ostavit ću mi integralno tvoje izlakanje. A dobro, ako pa je dobro, ostao, ne, zanimljivo, odletao je na Merkur. Vidiš, mi ovaj Vučića... A kako se zove? Mi Vučića napadamo onako nisko, nazivamo ga debilom, budalom, lažom i to. Ti si toliko priču iskonstruisao da sam ja zavidio. Znači, ovaj, ti si dao totalno drugu dimenziju. Napadima na Vučića. Ali delo je totalno realno. Ja sam inače ljubitelj naučne fantastike i delo mi totalno ovaj, realno. E sad, pošto je to bio let na Merkur, ovaj, i on im je ispričao naravno o našoj tehnologiji. Pa ne znam, ovaj, kako se zove stanovnik Merkura? Ajde, dobro, jasno mi je. Ne znam. Dobro, valjda, neću, pa nisam ja Vuk da psujem u emisiju. Pa nemoj da psuješ, reci fino. Merkuranin. Nije. Merkuranac. Nije bre, merpenis je na, na, ovaj, na engleskom. Drevnom, na engleskom. Merkurskom jeziku. Da, ovaj, tako da ne treba... E, hoću, dođi ti da popričaš sa Nikšom o ome, jer ti bolje se razumeš ove teme intergalaktičke. Daj, sad ćemo Nikša. Šta, šta? Ne, ali šta ćemo sa drugom verzijom? Koja je druga verzija? Pa, da se obesio na luster. Dobro. I sad, pazi. Znaš pao bi, opet bi pao sistem. Pao bi sistem. Opasnost je da bi luster... Ajde, e, odlično, odlično. Čekaj, e, evo je maketa. Jer taman, Nikša, evo jer maketa taman sam mislio tebe ovo, da pita, ali prvo... Ove kule beogradske. To je ono. To je to. To su ti ovi leteći gradovi što je ispričao da imamo u Srbiji, ovaj Vučić, Merkurc, Merkurijancima. A da će Beograd kao grad postati vazdušna banja. To je ta vazdušna banja. Ideja je bila iz čardaka ni na nebu ni na zemlji. Nego, Nikša, slobodno pričaj šta god, ja sad stižem. Ali imam za tebe, svi su otišli da jedu, poštovani gledoci, ovaj, da se nakrkaju. Mada mi znamo, krkanluk ide posle Božića. Tako da se nova godina sta... Međutim, šta ćemo sa idejom o lusteru? Dakle, ako se luster otkači, predsjednik naravno padne na pozadinu, a luster mu padne na glavu. E sad, mogao bi dobiti potres mozga. A šta ako usled udarca lustera o njegovu glavu, dakle, izgubi... Hoćete još dugo, treba da zaključavam. I može, može. Dakle, šta ako izgubi pamćenje? Ne luster, nego Vučić, ako izgubi pamćenje. To je moje pitanje tebi. Kaži ništa. Šta se dešava ako predsjednik Vučić izgubi pamćenje? Pokušao je da se besi oko Konopče na luster. Otkačio se luster, pao sa velike visine, pošto su to oni holovi u Palati Srbije, i luster padne njemu na glavu, zapravo, on padne na... Pa vidi, prvo i osnovno, on će se pravi blesav da ne mora on da plati sad novi luster. Znaš, to pod broj 1. Ako izgubi pamćenje, onda... Da. Pa mi smo tada, generalno, po meni Nikša ne pričao loše situacije, zašto? Zato što onda će da zaboravi zašto je hteo inicijalno se ubije. To jeste. To pod broj 1. Ali da li će zaboraviti ko je on? Pa recimo, možda se on sad probudi kao Paroški. Znaš, i sad kao krene... Ili kao ovaj... Kako se zove ovaj... sunce ti lebovo! Kako si bezobrazan baš sada za novu godinu. A Mica se kikoći, tamo sve čujem. Ne vidiš to od balona, bro. Šiki, ostala ti ova zastava ovde stoji, gledaoci gledaju ovo. Poštovani prijatelji, mesecima se naša produkcija nalazi na udaru cenzure. Emisije nam se brišu ili se na njima ukidaju reklame. Za 5 godina postojanja pokazali smo da naš posao obavljamo profesionalno i bez političkih i drugih uticaja. Cilj nam je da udaramo još jače i da poboljšamo našu produkciju. Podržite naše napore kroz dobrovoljnu članarinu. A mi ćemo uzvratiti dodatnim, novim i kvalitetnim sadržajem. Možete nas podržati pritiskom na dugme Join ili Pristup. Nakon čega ćete odabrati mesečni iznos donacija kao i način plaćanja.
Celokupna transakcija se odvija na serverima YouTube-a i potpuno je bezbedna. Hvala vam što nas podržavate. Ovo što si pretraživo na eBay-u, da što sam ti ja rekao da pretražiš. Inače, Šije upravo je sada se ogrnuo s nekim fantastičnim ovim, s nekom zastavicom. Bože, izgledam kao pun imbec sa svojom kapicom. Dobro. Sad sam vidio. I, ovaj, i sad sam mu rekao, Šike, idi na eBay, ovaj proveri. I to se ispostavilo da ima stvarno jednu lepu cenu trenutno i to će da raste. Pokazat ćemo i tu zastavu ovaj kasnije uživo. Dakle, ako Vučić izgubi pamćenje, to je možda, možemo da stavimo i kao temu emisije, ako Vučić izgubi pamćenje, zaboravit će da je omogućio građanima ako naprave treće dete, a svi krenu prave decu ko blesavi, da će da im plati 100 evra. I onda realno imamo problem. Ti kaže, kako bre, treće dete, 100 evra ste normalni, ovi i četvrto krenuli i peto. I šta, i šta? I šta onda? Onda smo realno u problemu, je tako Nikša? Ma, ova da, njegova inicijativa. Da. Pa će onda da, pa će onaj rekao da će plati ovoj deci. On sad recimo izgubi pamćenje i sad totalno se povika na ovaj čovjek i kaže umjesto dobio 16 do 30 dobiju po 100 evra svi da im uzme država po 100 evra. Znači moraju svi da uplate na račun države po 100 evra i da onda na osnovu toga se sad igra nova spoljna pleta. Pa sad, radiš malo tu, ne vidjet ćemo. Zato ga budu. Čekaj, se popio. Kao... A nije da stavi balon tu, ti se ne vidi. Brate, si sve znaš šta radiš po studiju? Poštovani gledoci, ja sam Igor Marinković, glavni urednik. Čekaj, Nikša, ali to je guarana, brate. To je guarana. Da. A pivce, a rakije, ništa. Ništa. A braci moji. Pa, na vodi. Šta? Nikša, mi budi stoje, ništa, recimo, ništa. Ovaj fazu kad ovako držim kapicu. Ovako. E, vidi, Nikša, sve što sam teo da te pitam. E, smijem nešto da te pitam? Ne, htio sam da kažem zašto si ti ovaj... Glasao za Vučića. Ne, zašto si ti takav pesimista, mogao je da izgubi pamćenje i da postane dobar. Pošten i Vučić. Teško. Zato što ti možda izgubiš pamćenje, ali ne možeš da promeniš karakter. Ti možeš, recimo, znaš kad se ljudi probude iz kome i odjednom on priča latinski jezik u životu, nije pričao pre toga niti učio latinski, ali nije promenio karakter. Recimo, ako je drkađe, ostaće drkađe. Ako je bio plemenit čovek, plemenita osoba koja je onako se trudila da u životu uvek pomogne u bilo kojoj situaciji i prilici, to će biti sada samo što na sve to govori latinski. A ovaj, u koju god zemlju da je otišao, ode odande, tamo neke poplave, katastrofe, kad se vratio od Angela Merkel, ovaj sad skoro, najgora poplava u istoriji, kad se nešto se s njom video u Habeshabenu, nešto na ove par minuta. Nemci kažu, u 100 godini se nije ovo desilo. Dobro. Pa dobro, prema desilo tome, se verujem, i tadi kad je posetio Japan, zemljotres, tsunami. Pa i Fukushima. Da. I ovaj sve. I sad ovaj, pazi, Nikša, da odgovorim na tvoje pitanje, pa onda da ovaj, pređemo na ovaj novu vest koju ćeš ti komentarisati ili šta već, kako nam se zove emisija? Infomuka. Infomuka. Vidi, ovako stoje stvari. Nisam optimističan u slučaju šta će se desiti ako Vučić izgubi pamćenje. Ja mislim da bi ovog puta dao sobstveni novac. Ovaj, on izgubi pamćenje i onda utvrdi, vidi da ima nekih 3 milijarde evra u Pekinškoj banci. Dobro. I sad, on gleda, uplaši se da nekomu podmetnuo pare. Šta je ovo? Kaže, ovo, ne, ovo je greškom, ovo ću da razdelim narodu Srbije. I onda ga slavimo i hvalimo. Čekaj, Nikša, kako ide? I tebi i meni dobro ide matematika. Te si, Marinković, kuću. Mirišeš na luk, brate, razbiješ. Još ako na bratovom računu nađe još 10 milijuna. Onda će sve da da narodu. Ali pazi, ako nas ima 6 miliona i 800. Da. 7, da nam bude lakše. Razdeli 3 milijarde. 3 milijarde je skromna procena. Okay. 3 milijarde, koliko to dođe po stanovniku? Znači, ima 7 miliona. Mica, ako imaš kalkulator ili šijan, Vučić deli 3 milijarde svojih privatnih para, izgubio i pamćenje, pronašao je, misli da mu je neko podmetno to na račun, hoće da se zaštite, da ga milicija ne uhapsi. 3007. Na... 3007 mu je da, 7 puta 4. Da. Pa si dobio po 28.000 evra ili 280.000? Ne, 3007, nije 3 puta 7. 4 puta 7, 28. 3000 podijelio sa 7. 3000 podijeljeno sa 7. Pa nikšo što je 280. Ne, to je... Pa nije, to je... E, kako sad si ovo rekao uživo u programu ovako? 400 i nešto evra. Nije, 400 i nešto evra. Pa bolje da prave decu. Jer onda mesečno dobiju, ovo je samo jednokratno. Šta da rešte, šta će? Dobro, ajde. Ali vidi, ako skupi se tu, on otkrije da i njegovi saradnici imaju ovoliko...
skupi se tu 15-20 milijardi, a bude... Ali čekaj, Nikša, pa i sad, on izgubi pamćenje, dođe mu Mića Roštilđija, koga je postavio za direktora EPS-a. I ovaj je rekao, nije u redu, sve u redu, ja ću ja dam ostavku, ali da mi se, da mi se vrati lovo od svih ovih tendera koje ste mi rekli da uzimam vaše firme, i on tu vidi da on Mići Roštilđiji duguje, recimo, 1 milion evra. Milion, jebem li ti na nulicu ja? E, Mića će biti... 1.200.000. U sledećem bloku. Nesposovanja demonetizovat će nas. Demonizovat će. Demonizovat će. I sad, Mića Roštilđija uporno priča, misli, ovaj se pravi lud. Mi zamisli, ja sam postavio premijerku za lezbijku. Ne mogu da reći. Pošto kad mu se, kad mu se vratilo, kad mu se, izvini, kad mu se izgubilo pamćenje, on ukapirao, kako sad on... Čukanović mu piše SMS. Koji Čukanović, brate mili, sad... E sad možda mu se promeni seksualnost. Simo, nije biseksualac, je potpuni heteroseksualac, a Čukanović mu piše, Vuki, večera su sedam, kao, brate, ko je ovaj... Kakav bre voditelj, o čemu se radi ovde? Razumiješ, tu mogu budu ozbiljni psihički, ono, ne psihoze, pa može, ali kaže, konfuzija jedna, definitivno. A, da, još ako mu porodici napiše da je spremio tange gaćice, nego... To, dođe mu Danilo i kaže, ti si mi sin! U svakom slučaju, nešto interesantno bi se desilo. Dobro, dobro. Da se zaista iskoristi to konopče, bilo vetrogenerator, bilo luster. Bilo bi opet je nešto energijsko vetrogenerator. Interesantno, pa sad, šta god. Ovaj, čak i uz pomoć Srđana Noga, a toliko su napadali Srđana Noga kako on želi zlo, a u stvari on želi dobro. Vidio, baš sa Šikim. Odmah se našao pri ruci. Evo. Vešala. Evo šefe. Evo šefe. Ali pazi, ja sad očekujem da kad ova emisija bude otišla, da ga obožavaoci Srđinovi da napadnu Igora. Igore, ne šuškajte, tamo sve se čuje. Mljacka. Ne šuškam, mljacka. Mljacka nešto mrmlja sad priča tamo. Recimo, evo i dalje ovaj čuškaju nešto. Sad kad bi Igor još pomenuo kerove na ovo, a napao je Srđana Noga, znači ovde bi sad imali bulumentu botova, a na sve to je napadao Vučić novogodišnje specijalno onoliko, dobro i ja sam, ne kažem, i ja sam. Igorova majka će biti u stresu i da pustimo ponovo onaj video s majmunima. Pa znači na vrat će da nabije tvoj kum sve živo sad, ovo posle ove emisije, da se ne pojavlja, a Nikša, ili... Ne znam, trebalo bi... Taj video sa majmunima, ja mislim da bi trebalo ponoviti. Video s majmunima je bio hit u stvari. Da. Video s majmunima je bio hit. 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 A još ste pritom... Pa jeste da mu je Đilas ostao dužan pare, ali ipak slavu je proneo. Čekaj, Nikša, ti poznaješ prava dobro. Ajde, molim te, objasni mi ovo. A pretpostavljam da će ovo zanimati i gledaoci. Napada se Đilas već godinama. Pokro... 200 miliona, 300 miliona, Šolak propo, 2 milijarde, Rothschild, Rockefeller, Đilas priča tamo, Srebrenica nije genocid, dobro, za to ne možeš ga hapsiš, ali kad mi budemo došli na vlast, i za to će se hapsiti, Igor i ja. I sada, pokrote silne pare, oni objavili sve u novinama, pa to su milioni, to se frljaju sa stotina miliona evra, niko uhapšen nije. Kako ti to objašnjaš? Niko uhapšen, a da li je Đilas... istovremeno, da li je podneo tužbe za klevetu? Nije podneo, niti on podneo tužbe, niti ovi njega hapse. Ovi objavljuju regularno novinama. Pokrao! Pa vidi, kad piše u novinama, vez da su odveli čoveka u zatvore, nije platio račun za struju, 56.000. Odveli ga u pritvor, on kaže, nemam da platim, imam dvoje dece, samohran sam otac, majka otišla i on bira da bude u zatvoru 3 meseca. A ovaj što je pokrao 900 miliona, ništa. E, kako se ti to kao pravnik objašnjava? E, se to Viktor vrzma ovde sa šibicama. To, brate, mili, zapalit ćeš i ovo malo što imamo od studija. To vidiš da se zezaju međusobno, da se ono začikavaju, ono, ko se tuče, taj se voli. Reci mi, ko baci petardu, molim te. Ko baci petardu? Zapali. Zapali. Ovo je petardu. Pošto će napraviti rešu. Kako ga nisu uhapsili? Prska i to vatru. Kako ga nisu uhapsili? Kako ga nisu uhapsili? Iz istog razloga kao što ih on nije tužio. Dakle... Malo sam sagnuo glavu da mi ne rasprsne lobanju. I, dakle... dobro, to može. To je benigno, sem ako mi ne gurneš u oko.
To može. Srećna nova godina, Mico, Šiki. A ja sam kupio ove džambe. Evo ti ove džambo, brate, koje gde su ove uzete? Evo ti ovo je džambo prskalica, ovo sam ovo originalna kineska. Dogorelo do nokata vuče moj. Dogorelo do nokata vuče moj. Nema. I Nikša, i šta si me šteo da te pitam, nema veze, naši smo, pričamo, opušteno je veče, novogodišnja atmosfera. Kad si se prvi put zaljubio? Zaista. I kako se on zvao? I kako se taj momak zvao? To beše Rade ili Rade mesarski pomoćnik? Ne, Nikša, sa 15 ili sa 14 ili sa 30? To su vaše iskustva. Ne, to jesu naše. To je bilo, ja mislim, sa 4 godine ili... 4 ili 5 pa, godine. Slatko. Pa to je lepo. Najlepše. Lepo, da. Lepo. To je ono najnevinije moguće. Jeste. To je bilo, ja sam bio kao onaj Pepe. Nevinost. Pepe. da pređemo ovaj taj Pepe. Te benigne ljubavi, ovaj nevinje u reality skroz. Je li Nikša? I kad si najviše patio kad si raskinuo? A sluša ga žena, ovaj novogodišnji specijal puti poksla. Čekaj, su ti ovi stanovnici Merkura dali te ideje? Ne, vidi. Postavljaš? Ne, nisu mi stanovnici Merkura dali ideje, nego brate, ali, imamo vesti ove koje su nam kao ja omče oko vrat. Ja sad ali ja hoću tebe da pitam. Kaži. Baš ovo, pošto smo imali, znamo kako se zovu stanovnici Merkura. A kako se kaže Sebastian Kurz na američkom? Sebastian Kurz. Pa dobro, ajde sad kao ovi politički korektni likovi bi rekli da se to prevodi Sebastian Kurz. Ima onaj Colonel Kurz, pukovnik Kurz iz onog čuvenog filma Apokalipsa danas, je li tako, koga je glumio Marlon Brando, ali u suštini, ako bi preveli kao što ga preveđujemo, kao što ga mi izgovaramo na srpskom, Kurca je ugostila ova sad nova premijerka Pičoka, tako se zove žena, Sebastian Dick. Primila. Da, primila. Kurca je primila ova Pičoka, ministarka Austrije. Tako se zove žena, mislim, to je. Mislim da je. Tako je bila vest. Da je bez onog prednjeg go. Ne, Kurca je primila Pičoka. Ko? U vokativu. Ti vulgarni, ja predlažem da mislim ne. 5 sati. Ne. A u zadnji sat vremena posle ponoći... Da ja ne želim, ja sam postavio pitanje. Kako sada tako vidi Milice donosi tastaturu? Ja sam odgovorni. Ovo je ozbiljna produkcija. Čekaj, je li tačan odgovor Sebastian Dick? Nije. Dakle, okay, na američkom... Samo da kaže, kako se kaže Sebastian Kurz na američkom? Na američkom... Bitno je zbog gledalaca. Na američkom jeziku Sebastian Kurz se kaže Mike Pence. Zašto Nikša? Mike sebe, Pence. Sebe, Sebastian. Čekaj, zašto Nikša? Sad pa si me baš iznenadio u ovom trenutku. Pa zašto? Pa kako zašto? Čekaj, ovo je Mike Pence. Gde je tu analogija Sebastian Kurz? U prezimenu. Mike? Pa čekaj, objasni mi Nikša, majke mi razumije, možda sam popio ovaj 2-3 piva, ali nije majka da sam... Ti. Misliš, majka mi. Majka ti. Majka mi ne razumijem. Majka mi ne razumijem. Ali ti si stručnjak za američko, za američku politiku. Tako i zabolalo da me, Nikša, da ti kažem kad se ovo... Ovo je Austrijanac, dakle, ovo je austrijski diplomat, ovo je američki, dakle... To je ta paralela. Dobro, znači Sebastian, ovo smo rešili. Znači Sebastian Kurz kaže Mike Pence na američkom. Tako je. Dobro, kako se kaže ova, kako se zove, Stefanija Pičoka? Bitno je prezime i posle zime. Bitno je prezime i posle zime. Čekaj, ako se sudija na hrvatskom kaže sudac, kako se onda kaže kurir? Evo, Viktore. Viktor pali prskalice iz studija. Potpuno je van kontrola. Ali ta šibica će duže da gori od prskalice. Ne može da zapali džambu. Poštovani gledoci, ja ne mogu govorim u uživo programu. Evo, Šiki je pustio uživo.
Jumbo sunce ti lebovo, pa stvarno si van kontrola. Pogodio me ovaj. Nikša, nemoj da ustaješ, ovaj nemoj da ustaješ, jer on kao kum bi prvi trebao da ti dozvoli da imaš, da budeš ove... Ne, ja predlažem da Nikša sačuva deo svog izlaganja za finiš, da budem imali najveću gledanost. I neka tada priča o referendumu, pred, baš pred ponoć. Neka tada dobro, priča o referendumu. Dobro, dobro, ima tamo drugi blok. Ovaj... Nikša će u drugom bloku da nastupi, da mi se vratimo... Nikša, ali... znaš šta mi se... Ali evo... Aha, reci. Pa ta... Baš što vidim da svetliš. Izvini, tu... Mislim, Nikša je jedina svetla tačka večera. A gde si... Gde si... Gde si... Gde si uključio, Nikša, ovaj to, da ti ovaj svetli... U etaru. Dok sediš. Hoćeš ti, hoćeš ti malo. Nikša svetli u etru. Evo ti malo. Da, a vidi kako to... Interesantno. Pa čekaj, to su ove... Ove najnovije. A, ovo je tehnologija. I sad oni meni pričaju o zelenom, digitalnom ove sertifikatu, ja imam ovo, bre, ovo gde god se pojavim. Ovo ide jedna narandžasta, jedna plava, jedna zelena, ovih sve izbunim, još sam atraktivan. Pa nema, pa jeste. Viktor, šta tačno ove radi s ovdje? Možemo... Da sedneš. Da sednem. Ali meni je Nikša zanimljiva, pritom imamo još dva sata. Samo još jedno pitanje, pa ću onda... Pita me Nikša sve. Večeras možda me pitaš šta god hoćeš. Ali jedno pitanje... Može Igor da odgovori ako hoće. U stvari, to je samo jedna primjedba, ne znam. Kad je u pitanju Veljko Belivuk. Ne znam zašto policija još nije ispitala pevačicu Aleksandru Radović. Aleksandru Radović? Da, pa ona je dama. Ti ne ispituješ dama. Ali ona je napisala pesmu. Dobro. Veljku Belivuku. Koja ide kako? Polako, još noćas me ljubi nevoljo. Ti ćeš to bolje da otpivaš. Dobro, ne znam baš tačno kako ide melodija, ali recimo, polako, još noćas me ljubiš, nevoljo, polako, za novu godinu sad joj. I da, neverovatno kako je Nikša, a tačno se vidi da je ona tu pesmu posvetila ovom Belivuku, kad je rekla još polako me ljubiš, još noćas nevoljo. Me ljubi, I on se sad seća tih stihova u zatvoru. A ti, brate, evo ovde, stojiš iznad mene, nad glavom, piješ, pališ, rmbaš. Sad moram da se povučem, pa ću posle... Nikša ću u drugom... Poštovani gledalci, možete slobodno da zapiskate Nikši, to je bio naš Assassin's Creed i teoretičar sa dokazima. Šije ne skloni ovo s ekrana. Kad završimo s komentarima, Nikša će dobiti još jednu priliku da nastavi izlaganje svoje. Ne, nema šta da popravi. Utisak je odličan, nego sam ja morao da vas prekinem, jer ste počeli da pričate o ovim bezobraznim rečima. Aha. I stvarno ste preterali, ja mu sam morao... Pa kako prvo nije politički korektno da tako kaže za predsjednicu Austrije. Moram nešto da vam kažem. Mislim, ja stvarno moram da vam kažem. Moram kameru na mene, moram se obratiti gledocima. Obrati se. Poštovani gledoci, ja kao glavni odgovorni urednik Jelkasta, ne mogu da dozvolim ovako ponašanje koje su Nikša i Vuk zajedno sprovodili u studiju. Yes. Pominjući teren, ja sam Nikšu pozvao kao izuzetnog stručnjaka za energetiku. I za ovaj istoriju, međutim, oni su krenuli pričati o tim bezobraznim rečima i ona se nije desilo. Ovo se nikad nije desilo. Pa ne, desilo se, jednom se desilo. Ovo na jedan način jeste presedan, ovo se možda i nikad nije desilo. Nije, desilo se jednom u samom startu, ja znam iz priče, da je Nikola Šijen izbacio jednog gosta, mislim da se gost zvao, kako se zvao gost koji je rekao da je Kosovo nezavisno, pa se ga izbacio u studiju. Znači, Nikola Šijen je svoj vremeno izbacio jednog gosta, ja sam sad izbacio tebe i Nikšu. To je zarutirao sam, Nikša će posle vrat. Jer se toliko počeli da pričate... Čekaj, Šiki, koga si izbacio, brate? Pa gde znam, brate. Ma zna, ali... Zna, ali neće da kaže. Zna, ali neće da kaže. U svakom slučaju, izvinite gledalci, ako je ovaj deo emisije malo otišao van svog toka, pogotovo što ste seli sa malom decom da gledate ovu emisiju, koja je inače deči program, inače. Jeste. U redovnim terminima. Pa dobro, mi smo imali onaj naš, kako se zove... ono naše istraživanje pretprošle nedelje, gde smo videli da veliki broj predškolske dece voli da gleda Infomuk ponedeljkom, kao nekada kada smo Igor i ja voleli od 8 sati da gledamo Otpisani. To je neki termin koji su stvarno deca zavolala. E sada, ovo će krenuti u 7. Tako da će deca se zbune, ne znam sad kad bi ovo bi trebalo se emituje recimo oko 9, u 7 ovo sada. Ne, ovo bi trebalo oko 10. Pa ne, ko zna kada će, da li će se, možda emisija bude obrisana. Da, dobro,
da, možda, možda bude neko pritisne delete, Mica se iznervira što smo malo duže ostali, ali u svakom slučaju, Igore, imamo jedan breaking news i to sad ti upravo treba da objaviš. Da, full, evo, mi smo to pripremili unapred i režije će sad da prikaže sliku koja će joj zaprepastiti. Jeste, Milice, ovo je stvarno neverovatno. Slika stvarno jeste zaprepašćujuća. Mi smo čak iznerađeni slikom, ali kaže na prednjak, predvodio batinašu Šapcu, a dugo je 9 miliona dinara za porez. I pričao nekom funkcioneru SNS-a. Ovo čike što je pustio. Dječji program smo rekli. Znači, funkcioneru SNS-a koji se nalazi tamo nešto, VD, predsjednik opštine ili već na kojoj funkciji, koji, eto, čovjek nije platio porez, još uvijek nije utvrđeno... Ali predvodi batinaše ne, legalno. Ali još uvijek nije utvrđeno da izgubio ličnu kartu. Mi znamo kad se utvrdi da neko SNS-u duguje porez, uglavnom se ispostavi da firma nije njegova, da je izgubio ličnu kartu, on još onu kartonsku ličnu kartu izgubio, ne plastičnu, izvolite vašu naočare. Čekaj, evo ti naočare. Hvala. Hvala, ljubi brat. Naočare. Ljubi brat u vrat. Ljubi brat u prljav vrat. Evo, neću više bušiti balone, nego je balon tačno ti stavio i nisi... On je izgubio, nije, nije, nije još uvijek nije izgubio ličnu kartu, ali kažu da duguje ovaj 9 miliona porez. Ja sam stvarno začuđen da naprednjaci, pošto oni pošteni ljudi, oni nikad ne bi tako, ne daj Bože, uzeli nešto, ukrali ili ne platili porez. Jeste, pa tu nam je najbolji primjer Mića Roštiljđija. Ajde, se uzme jednu stvar. Ako Đilas nije platio, nije platio svu ovu pljačku koju je dokazao Informer i koju su dokazali Telegraf, Blitz, N1 i Nova S, ako znači Đilas nije uhapšen, pa zašto bi ovaj bio uhapšen što duguje 9 miliona poreza? Znači, ne, ovako, daj gledoci, ako dugujete nešto poreskoj službi, i sad recimo to je nešto u milionima, tipa 2, 3, 4 miliona, imate veliku šansu da predvodite batinaše. Znači, država vam da, ko ovi obezbedeni čekići iz Lidla, pošli vas tamo na Brankov most, udarite po demonstrantima i manje više tu ste abolirani skroz, tako da dugujte porez i samo onda otidite u neki opštinski odbor sve i kažete, ljudi, znači, dajte mi da predvodim batinaše i da završimo priču. A nije, on je stvarno, njega grize savest što duguje te pare. I on očko od Vučića rekao, brate, Aco, ne znam šta da radim, dugujem 9 miliona državi. Idi isprebija i ove sve ti opušteno. Ne znam, ne mogu ništa, mi nije, nemam povijek. Kaže, ništa, znači, ja ću stavim tebe da ti budiš gradonačelnik. Ti ću to da uzmeš, plati porez, brate, budi pošten čovjek. Šta ti brig? Mislim, tako oni radi u SNS-u. Nego on tek sad skoro postavlja, nije još stigao da se zaukće. Da krene da isplaćuje taj dug. I htio bih da pozivim ovom prilikom, nikad to ranije nisam uradio Infomuka, ali želim sada da iskoristim priliku i svoj medijski uticaj, da pozivim doktora, a ne znam kako se zove, on je, ja mislim da je direktor Doma zdravlja na Paloli, teška kretenčina, i SNS, naravno. Da nije na Vračaru ovaj, sa Vračaru. Ne, jedan ovog... Aleksandar Stojanović, navodni oftamolog koji je tamo u kampanji SNS ljudima pregledao, rekao je nešto s izlupeto da je dnevno 4000 ljudi dao dijagnozu oka, ja ne znam onda kako je pregledao, 2 sekunde. Pregledao ih i rekao da imaju oči. A? Imate oči. Da, on kaže imate oči, sve u redu. I sad on je mene nešto tamo prozivao, sve i svašta. Doktore, neće ovaj vaš još dugo, to pod broj 1. Pod broj 2, i da ostane duže, imate tu još malo neku šansicu, a živećete posle 20 godina. Doći ću ja na vlast sa Igor. Poslaću neku tamo inspekciju da vidim koju to dioptriju prepisujete ljudima, kakve okvire tamo preporučujete, koja stakla stavljate i tako dalje. Da ste imali sertifikat dok ste to radili. Da ste imali sertifikat. Kako ste vršili preglede, nije bilo 2 metra razmaka i slično. Jeste, u kampanji. Jeste. U stvari, mislim, stvarno jedan onako pacovski lik. Nevjerovatan, nisam ga video od onda čak i kolima mi nešto pretio na uglu Dalmatinske i na uglu Dalmatinske i starine Novaka. Sjeća se on kad je vikao nešto bagro, džubre, ne znam šta li već. U svakom slučaju, evo, ovom prilikom vam, doktore, čestitam. Čekaj, ništa ide zanimljivo na televiziji. Novu godinu. Šiki, konačno si pustio nešto što ima smisla. Šta je ovo? Pa ovo su Modersice, je li tako bilo? Beni Benassi, vidi, ne znam da li je Beni ili je Benassi, ali sviđa mi se Bučevica. Moja Mico, šta se ovo dešava? Izvini što moraš, ali nekako imam usrednje tebi drago. Vratite Nikšu opet da pričate o Sebastijanu i o... Neka, Šiki, puštaj. U svakom slučaju, Vuče, zanimljuju su ti kadru SNS-a na lokalu, direktori domova zdravlja, to sve
ludak i propalite do propaliteta. Ovo je apsolutni ludak. Čovjek izjavi da je imao recimo neki broj pregleda dnevnu kampanji koje vam pameti. Znači ti, jedna sekunda je mnogo. Znači ne može, matematički je nemoguće. 0,01 deo da sekunde traje jedan pregled i oni iznese to ladno pred ljudima iz SNS, ovim u tapšu. Pa ne, oni skupili 4000 ljudi, on ih je pogledao. Da, on je pogledao, rekao, svi imate oči, imate. Dobro, ovo je ovde, nema, ovo jedno. Je jedno. I to je to. To je to. I to je bio pregled. Guinnessova knjiga rekord. Jeste, oni svi kažu, e, ovo, ne, ovaj nek bude direktor Doma zdravlja. Guinnessova knjiga retard. Guinnessova. Idemo dobro, na sljedeću breaking news, što bi rekao Vuk, stvarno neke informacije koje nigde jeste. Nisu objavljene. Da. Sem novim medijima. Ovo čak ni informer ne sme da objavi. Ovo stvarno zahteva jednu duboku analizu. Papina posta Srbije je veoma značajna. Patrijar Porfirije objasnio da li se priprema dolazak poglavara katoličke crkve u našu zemlju. A ono što sam ja čuo... Je... On nije objasnio ništa, on je rekao to je otvorena tema, ostala. Da. Nije, i dao jednu, ali je dao jednu zanimljivu izjavu, zbog čega ja mislim da je on ironičan. On je rekao, eto, papa je bio i u Grčkoj, i kao, jel je se grčka crkva udaljila od pravoslavne vere, jel tako, je to uticalo nešto? Mislim, zanimljivo, pošto grčka pravoslavna crkva malo ima nekih odstupanja u zadnje vreme, malo više. Tako da ja mislim da je patrijarh u ovom slučaju bio ironičan, onako da se malo našalio sa novinarom. Izvinite, Vuk sad opet gleda neke žemske. Šta je ovo? Guns N' Roses? Nije Guns N' Roses, ali dobar... On je liči na Excela, brate, malo. Da, liči na Excela. Ovo je liči na Excela. Ne, ovo je ozbiljna tema. Da li si ti za dolazak, pošto ti slaviš ovu katoličku novu godinu, ja sad... da li si ti za dolazak pape koji isto slavi ovu katoličku novu godinu? Kako me miniraš, treba da izađemo na izbore. Kao da... Nema kao veze, da ovaj Vučić, plakat koji Šijen objavio, koje, za ovo ćete da ovaj glasate, veze, da nije dovoljno minirao. Nema veze, Vučić ima i Vulina i Šormaza. Vučić ima i Vulina i Šormaza. Ovo je Rusija, majka, ovo je viče NATO, Rusi ludaci, ovo je viče Rusi, NATO ludaci. Dobro, hoću prvo da iskoristim priliku, apropo ovog što si sad rekao, da se izvinim našoj braći Belorusima. Da se izvinim pod broj 1, jer prvo se sećam da je Lukašenko, kad je bilo bombardovanje, jedini državnik koji je došao u Beograd, da je tada uputio 500 tona humanitarne pomoći, i da je od vajkada... To si vidio na onom mimu što deli, ti se sećaš. Ti ne znaš šta je bilo pre godinu dana. Piješ nosom, si pijan i drogiran. I ovaj, pritom, ovaj, na sve to čovek je, znači, decidno izjavio da je Kosovo Srbija. Nema nikakve priče da ne govorimo na utakmicama u Beloruskoj ligi, gde se pojavljuju, naravno, transparenti, navijača, različitih klubova sa transparentima, gde piše Kosovo je Srbija i tako dalje. Izvinjam se, braći Belorusima, zato što im je Vučić uveo sankcije. To jest uveo je sankcije Lukašenku. To se izvinjam. Pod broj 2, da li znaš kako papu Francisa zovu Hrvati? Kako? Papa Franja. Dobro. Papa Franja. Dobro. Nije po Tuđmanu, nego ga zovu onako iz Milošte. Pošto ga zovu. E sad, za papu Franju ima jedna interesantna breaking news vest. Kaži. Papa Franja je najverovatnije umro ili je najverovatnije živ. Znači, to je sad to je, ova najnovija informacija. Ona vez da je umro bio pre neki dan, pa su pa se ispostavilo da možda i nije umro, a možda i jeste. Ne, to je, e sad, što se toga tiče, to je novinarka ITV-a nešto pričala o papi Franji i rekla je his death is unannounced. Onda je zastala i kao nešto zbunila se. I onda su je prekinuli. Znači, uživo programu je rekla, da prevedem, da je smrt pape Franje neobjavljena. To je znači ITV. ITV je kanal sa nacionalnom frekvencijom u Velikoj Britaniji, strogo liberaški, ljudi ga poštuju jer je navodno oficijelni, tipa kao BBC, da se baš novinarka jedna toliko zbuni iskusna, mislim se nešto preziva Hatchet ili tako nešto, i da kaže da je, eto, pošteni gledoci, ali smrt pape Franje je neobjavljena, i onda kao, ups, šta sam rekla, pape Francisa. Uglavnom, dosta je bilo i o papi za ovu novogodišnju noć. Dobro, ne, i nije dosta, izvini, ovo je bitna tema, da li ti kao neko ko slavi, nisi izjasnio, izbigo si odgovor. Gledoci su sada videli, da li ovako, si ti Vučer Osandiću za... Ja sad, pošto ti imaš prijatelje koji su u SNS-u i pričaš sa njima. Ja rekao si da imaš prijatelje koji su u SNS-u. Ja ti ne pričam o Đukanoviću, Đukanović ti je poznanik. On je kolega s fakulteta. Ne, ovo je sad manipulacija izbjegavanja. Ja te ne pitam da li imaš prijatelje katolike. Mene boli... Vrlo često u diskusiji odgovor se sažme u pitanje. Dobro. A pitanje ide ovako, da ti imaš... Maćehu koja ti je kao majka i da imaš braću i sestre koji se prezivaju Marinković, a rođeni su u Engleskoj i oni po defaultu slave Božić 25.
da li bi im ti čestitao Božić? A tvoji su braći i sestri i oni ti čestitaju srpski Božić. Ja ne Božić. Ulazim uopšte, brate, u čestitanje. Ja tebe pitan da li si da predstavim... Pa ja zato slavim predstavni... Božić, zato što su mi braća i sestre, ja te živi ne... u Englezi, ja a prezivi se Rosadić. Božić slaviš katolički. Ma ne slim bre katolički Božić. To si rekao, ja te sam... Ma ja im čestitam, čestitam Božić. Pa dobro, izletelo mi kao ovoj novinarki na televiziji da je papa umro. Da li si ti Vuče Rosandić u moj potencijalni koalicijni partner, ovo sad je koalicija u velikom pitanju. Ja sam katolik. Da li si... Ne, ne, to... Muslimanske vere. Da li si za dolazak... Tonija Blera. ...rimskog pape, znači koji se nalazi na čelu jedne zločinačke organizacije za njegov dolazak u Srbiju? Igore, evo da se razumemo. Nisam uopšte pristalica bilo kakve organizovane religije, ali sudim da mora da postoji neka struktura koja bi ljude okupljala, neka vodilja, pa sa to neka u fizičkom opet smislu. Opet mi izbjegaš odgovor, pitaj pitanje jednostavno. Ma, da li čuti, si za dolazak pape u Srbiju? Pa nisam, naravno da nisam. Pa dovoljno, pa šta mi sad objašnjavaš? Pa teo sam da... Ja verujem da beli luk kad nosiš u džepu štiti. Dobro, možemo sada da dobijemo gledalcima da od sledeće epizode treba koncept da nam bude metafizički. Metafizički. I da tu budu Bernard Ljubas, vlasnik kanala Balkan, ovaj UFO Balkan. Ja nisam za pristalica te neke organizovane religije, što bi rekao Vuk. Tako više beli luk da stavim u džep kad krene. I da nosim krila od slepog Miša Novčaniku da bi dobio veću platu. Ja verujem kad idem na posao da ugovorim neki ugovor na bitan sastanak, žena da pljusne vodu i u te stvari verujem to. U te stvari... Primenjem, ovo organizovana religija to... Šta, pa ja sam imao kolegu u Selektu, evo spomenut ću ga, zvao se Aca, Ćela. Nije mi bio neki prijatelj, kačili smo se. Čovek, znači kad mu dam upaljač, on kaže, ne, ne, brate, ako mi daš upaljač, svađat ćemo se narednih... Ne, ne, ne. Jedno sam slučajno razbio gledalce, neko, ne, nešto, imao neko malo gledalce. Jao, 7 godina nesreće. Kad uđem s otvorenim kišobranom, kad se vratim, jao, ne znam ovo. Dobri, počela korona odmah, pošto ti razbio to gledalo, počela korona. Pa dobro, da, u tom periodu. Znači, nije, ti si izazvao korona, neki nezi, brate. Pa dobro, to je sad, mislim, ja ću sad da izazivam paniku u javnosti. Ali od kad sam, pošto sam ga jednog dana sačekao, kad je otišao van kancelarije, na kofer koji sam stavio, da, nemoj da držiš tašnu na zemlji, da, zato što neće imati pare. Ja uzo njegovu tašnu... Jo, čekaj, idem za moje to... Igore, uzo njegovu tašnu, stavio na zemlju njegovu onu tu torbicu radnu, otvorio kišobran da prekrije tašnu, stavio na tašnu ovaj, kako se zove, upaljač i malo ogledalce, neko koji je bilo kupatilo, ovako sam samo... Caga! To je čiji satanizam, brate. I ovako sam mu stavio na zemlju i on došao i otišao kod Nebojša koji je bio direktor i kaže, molim vas, Nebojša, ne mogu, pogledajte šta je uradio. Nebojša, pa dobro, mislim, jeste glupo, ali šta? Dobro, ne valja, neki žubran se otvara, kaže u kući, neko će da umre ako otvara. Brate, čovek ide sa nama na službeni put, okej? Okay? Promašimo ustanovu kulture, neki u gradu. Ja kaže, Maco, vrati se u rikvers. Kaže, ne, brate, ja ne idem u rikvers. Čekaj. Brate, odo smo 3 kilometra dok je on našao obilaznicu neku. Šta li tek priča s nama o Helm Kasta kad sretneš Acu, to je tek pitanje, ali dobro. Ne, to bi se već Igore čulo. U svakom slučaju, mi nećemo rimskog papu da nam daju sve u zlatu, ili tako? Nećemo, daj da se vratimo na ove metafizičke teme. Ako budisti veruju u karmu, ti, recimo, ti si recimo izjavio da ti veruješ samo u onu trostruku, navodno, karmu. Kao 3 puta se rodiš ponovo i sad... Šta si ono pričao si bio u prošlom životu? I onda zavijaš na mesec, brate, svakog petka u nedelji i to je to. I ubacivo si... Pa tako si se oženio, tako što si rekao devojci. Da si bio, ovaj, kako se zove... Lavu u prošlom životu. Himmler u prošlom životu. Bio Džingis Khan u prošlom životu. Da, imam ja jednog prijatelja, već kad smo kod prijatelja koji kaže da je ovaj pravoslavni budista. Pravoslavci, ali veruju u reinkarnaciju. Kao pravoslavci, ali veruju i u reinkarnaciju. E, taj je izuzetno stabilna ličnost. A čekaj, Igore, Mico, da li imamo neku bizarnu vez? Brate, samo imamo ove... ali moram ja da ispričam nešto super. Danas pošalje mi ovaj, daj sad da ne kažem ko mi posao, ali u svakom slučaju antivakserski nastrojena osoba. Sada ne bude samo napadamo ove kao vaksi to. Ove, možemo da napadamo antivaksi, ima ozbiljnih ludaka među njima. Jedan od ovih, brate, zmajevih glava, koalicija zmajevih glava, da. I okačio neki video kao u fazonu masovno ljudi i mladi ljudi umiru po svetu, što je istina. Izvini, morate prekine. Mico, pogledaj, radi. A ne, ne radi. I ova ide na gore. A viš kad je ovako, nevjerovatno, vidi.
Okay. I čovjek je objavio video i kao evo dokaza, kao ne znam, sportisti, što se stvarno dešava, to nije da se ne dešava. Pa padaju bre, ali video, neko mu je dal moj podmetno video, da li nije gledao i sad ja kao ne mi šalje, kao da li je ovo istina, da li je moguće. Ja gledam i kao ne znam, neka voditeljka u Indiji, brate, neki prenos napolju, strefi srčka, padne. Voditeljka tamo, vamo, vataju se za srce, neka emisija o kuvanju žena pada. Da. Ovi futboleri sad što su pomirili to. I na klipu je i ona, znaš šta Pinka što se ona svestila pre 20 godina, u crnom je bila kao to. I kao aj dobro, kao okej, okay, kako se zove? Sanja Nikolić, kaže Nikša, da li jeste, da li nije, ali to poznata scena, misli, kod nas opuštali, pozvalo devojci u emisiji toko vesti. Šija vladna Užičku republiku, da. Međutim, ajde, nije ni to, aj kao to je promaklo. Vidim, pojavljuje se snimak, ljudi malo retro delimo, ono više, brate, kao neki 80-ti i to. Isto čovjek pada tu, ja pogledam, a desno stoji Schwarzenegger, razumeš, 40 godina možda. Imam snimku. Kao pogledaj, brate, ja rekao, imamo brate, krucijalni dokaz. Nadrealno, brate. Vite, rekao, ljudi, tako da ja ovi... se nisam vakcinisao, ali ne nasedajte na te, ko što sam nešto skoro gledao, neki ja kao rekao, video iz Norveške, ali upakovano, Igore, znači do jaja upakovali celu priču, ono vidiš da imaju, ajde, nije što je bio onaj green mod iza, pa su imali, ovaj, kako se zove, pa su imali onaj, bre, ja zaboravio sam. Dobro, nije ni bitno. Ne veze. Mnogo dobro upakovan video, sve kaže, i imamo, kaže, ova, i kaže, lekarka iz Amerike je potvrdila, i sad pojavljaju se neka žena u mantilu. A samo kažu lekarka iz Amerike, kao institut, ovaj institut u Velikoj Britaniji, i pokušu neku belu zgradu on, na polju. A ništa. Onda se uključi Miroljub Petrović, doktor Miroljub Petrović. Šta, jeste, pod mač bato. I šta, ali šta hoću kažem, samo nas treba da gledaju. Jer mi smo razumni, razumni ljudi koji veruju u opštu vrednost vakcine, ali ne žele da se vakcinišu. Zašto? Zato što je ova vakcina sranje i zato što je Omikron kijavica. I zato što Šijan kad je bio u bolnici, kad je pravio anketu među onim ljudima koji su bili na aparatima, pola njih su se vakcinisali, braćo. Evo, pola baš njih... kad si pričao i ovom, o latinskom, što je progovorio latinski, i Šijan je otišao u bolnicu kao neki levičar komunista i zašao kao četnik. Jeste. Ostopno preva, spremte se, spremte četnik. Jeste, i to te recimo... Polomio drombulje vežbajući da za ovaj... Zaustavi ga policija, ono je stolična karta, izvedi kokardu ako pokaže. Idemo na sledeću vest. Te to važa? E! Kako se onaj, Deroko, Deroko? Ne da nam da odemo od pape, evo sad ja imam papa Abazović. Abazović je ovaj Abazović, Abazi, što ga zove ovaj naš gost kako beše. Prate, ovo je partizanske skadriva. Glede na ekranu šta je šta gleda, šta čija nove provokacije. Dobro. Abazović je bio dritan u Vatikanu, u toj ovaj zloj državi. I sastao se sa papom. I papa mu je rekao, i ja sam Crnogorac. Jer je papa, pritom Adritan odgovorio, ali ja sam Albanac. Adritan odgovorio, nije mu verovatno, ali Dritan, Dritan Crnogorac i papa Franjo Crnogorac. Međutim, šta se, kako je papa Franjo Crnogorac? Njegov duhovnik, kad je on bio mlad, bio njegoš. U papa Franjo, odakle, negdje, u Latinskoj Americi bio, ne znam od koje narodnosti. On je prethodni bio Nemac nešto, a ovaj vada isto neka. I njemu je duhovnik bio neki iz Crne Gore, katolički sveštenik koji je tamo bio na službi. I onda on, pošto mu je duhovnik bio Crnogorac i on je postao Crnogorac. Ja kažem, čovječe, da li je moguće? A i što su Crnogorci ovdje svuda na vlasti, na pozicijama, pomi direktori tamo vamo, da je u Vatikanu, na čelo Vatikana Crnogorac. Čekaj, jesi čuo za onu ovaj, fascinantnu vez da je... Jedino sam ja ovdje na Helmcastu uspio ja da budem urednik, a ne Nikša. Jeste. A Šiki, evo ti se razumeš u tehniku. Da li si čuo ovu najnoviju ja informaciju? Ja i Vučić smo jedini koji smo, brate, šefovi Crnogorci. Donesi, još jednu krušku. A Šiki, jesi čuo da je Elon Musk iz Republike Srpske? Evo, juče javili. To ti je završeno. Znači, čovjek, a dobro, pazite, svet je mali, jer na kraju sve to negde sa naših prostora, sad se ispostavilo da je Michelangelo iz Resnika. Mika iz Aranđela. Michelangelo. Anđel iz Gornjeg Milanovca. Iz Mislađina. Iz Mislađina. Dobro. Viktore, mi imamo još, sad ću ti samo reći, samo dva sata. I bilo bi dobro da se neki gledalci uključi program. Ne, čekaj da završimo sa domaćim vestima.
gledaoci mogu da pozovu na onaj broj, nećemo se javiti. Jeste, jer nismo u studiju, mi nismo u studiju, naravno, nećemo da, da ovaj... Ali da, evo, da završimo sa domaćim vestima, pa ćemo malo pročitamo komentare, pa ćemo onda pozovemo Šijana da nam iznese svoj slučaj, case study. Opa, opa. Pa ćemo onda da Nikšu pozovemo, onda Nikša i Šijan da budu malo mi da jedemo tamo. Tako je, tako je, tako je. I onda ćemo mi da se vratimo, zadnji sat vremena da bude turbo, imamo vesti nikad bolji. Jeste. A koji to slučaj, Šiki, je gori mi ovo, ako svetlo se stavio, vidim što zapalo mi se butina, čoveče. Ko? Sipam jednu rakiju. Daj jednu rakiju, da, jednu, pivo, ide ti opio. Ko da pijem kiselu vodu, ma jedi bre. Nema, mogu da verim. Aj, neću se... E, da, to sam teo da odgovorim jednom gledocu koji mi je... Čekaj, doćemo do odgovora. To znači za komentar. Ne, pa neću se... Ali ispriča nam Marikopa. Ovo je zato što me dirnulo. Dobro, ali kad dođemo do komentara, on ti kaže, pošto nemog slike ti možda pričaš to, možda kaže da je gledala... On će biti zapanjen jer sada u stvari mešam pivo i rakiju. Dobro. Evo, ja samo prvi što ti kažeš, pošto Šijan tu opomenuo mi 6 puta. Zašta? Znači, pošto oni gledoci, da bi nam Šijan uopšte platio, oni sister da mi u svakoj emisiji, ako emisija traje sat vremena, moramo 3 puta da kažem ovako. Traje 4 sata 12, mada se ne uspodi spregovaram s njim, da kažem ovoj emisiji samo 2 puta. Dobro. Znači, mi pozivamo, kao što primećujete, na ovoj emisiji ne idu nikakve reklame. Mi pozivamo ljude da budu ktitori Helm Kasta, da ne bi zavisili od reptilijanaca, Rothschilda, Bill Gatesa, koji je za YouTube, ovaj, Andrej Vučić, onda onaj kao Facebook, kako zove onaj što ima oči kao zmija. Zuckerberg, da, od tih ljudi da ne bi zavisili, znači možete budete ktitor Helm Kasta, ispod videa imate dugme joint ili kako je na srpskom. Join, pridruži se. Pridruži se, gde možete kliknete, uneste broj vaše Visa kartice, sve je pouzdano sigurno i stavite neki iznos koji bi želeli mesečno da podržavate Helmcast. Taj iznos može biti od 50 do 5000 dinara. Ako slučajno želite da nam date 100.000 dinara, ne možete, ne pristajemo da uzmemo od nikog veću lovu. Znači, 5000 je maksimala i hvala onima, već imamo nekoliko kreditora koji su nas na taj način podržali, ali hvala i onima koji su nam dali 50. To znači da ćete finansirati program, a mi našim kreditorima omogućujemo to da naše emisije mogu napred da gledaju, jer dok mi čekamo kleti YouTube da izvrši cenzuru naših emisija i proveri da li su prigodne za puštanje, zašto treba nekad po 7-8 dana, kreditori će moći da ih gledaju istog momenta kad ih mi podignemo na YouTube i opremimo. Jeste, i da kažem, recimo, bila jedna gledateljka iz Niša koja me sa pravom kritikovala i rekla, dobro, Vuče, 6 puta spominješ demonetizaciju, shvatili smo. I ja sam onda shvatio da sam uradio klasični overbranding, jer se bavim marketingom, znači više puta nego što je trebalo sam pominjao to nešto što sam ja želeo da kažem, a to je stvorilo suprotni efekat, jer da sam rekao prvo 2 puta, što je bilo umereno, onda bi to kod ljudi možda stvorilo pozitivni efekat. Ali šta želim da kažem, mi doslovce smo sad demonetizujemo našu emisiju u startu. Znači, nećemo da uopšte dolazimo u situaciju da nam YouTube demonetizuje ili monetizuje, nego smo sami sebe rešili te neke muke da se nadamo da ćemo možda imati koji dinar od ove emisije. Apsolutno nas niko ne plaća. I do što laž, bre, nas Šijan plaća, bre, čovjek je kupio i ćevapi. To još mi nije dao pare. Platio ovo u svijetu danas. Ali šta hoću kažem, doslovci... A nisam uzo, bilo mi ih žao. Ništa. Doslovci, ja sam platio ove somune, neko se zajebo tamo. Pa pisalo na reklami da somuni idu, brate, u sklopu. Pa kakvi to, pa idi pa mu se žali dole. Pa ti si marketing stručnjak, ti se žali. Pa da, dobro, ja iznesi slučaj. Dobro, dosta si kukao. Nije da Vuk želi da kuka za pare, nego mi mora da popolimo 4 sata. Yes. I ovo priču čuću ti još 3 puta do kraja. I napravili debatu o ovom dole, što to peče, no. Peče šnicle. Šta hoće kažem? Doslovce smo u vašim rukama. Odradio te za somun. Jeste, brate, nemoj da piješ više. Odradio me za 4 somuna, urnebis i luk. Ne može tako. Ne idem može. Ja po... Koliko si mu dao pa? Koliko si mu idem dao? Idem da uzmem nazad. Majko! I samo da kažem, doslovce mi zavisimo od toga ko od vas postane kreditor. A isto se zahvaljujemo i onima koji nam daju 50 dinara, I koji nas gledaju, zahvalili smo i onima koji nas gledaju, naravno, a ne daju nam ništa. Koji nemaju dinar da daju, ili čak vole da nas gledaju, da su u fazonu, ma neću da im dajem, šta me briga, dajem ovima, dajem onima, i to razumem. I imaš, onda dobre, ti se ajde, nakupi SBB, nakupi ti si ovi što ti menjaju ulje na radijatoru. EPP završi, dobro, ali srećno dobili smo, evo imamo reklamu, brza hrana, Karnest, gotova jela. Imamo po jedno gotovo jelo po emisiji. Ima i posni pasulj sa oslanjenom. Imamo jedno gotovo jelo po emisiji, uslov je da stoji 4 sata tokom trajanja emisije. Recimo, tu sada recimo možemo se prehranimo u toku jednog dana.
Sa... Brate, rasplakaćeš me i ja ću da, da ti uplatim pašta. Da ti kažem jednu stvar, uopšte nije jeftino. Pa, znači, ovo, ovo ti je nešto 250, 300, 350 dinara. Ajde, vidi, pregovori da imamo, kad 4 sata traje emisija, da imamo bar 2 komada. Yes. Da ne moramo da jedemo. Možemo koliko za koru hleba. Idemo na sledeću vest posle. Ovo, ja sam teo, bre, normalno da ispričam, re čoveče, ti iskuk. E, pa, zato... ambasador, priman ga u bulju Godfrey. Za Amerikanci su kineske kompanije nepouzdane, Srbija ne treba da se vezuje samo za Rusiju. Znači... A TikTok, prc! Jesi čuo šta su izjavili? Ne. Re, ja pitam tebe. Ne. Šta su izjavili? Pa ne znam, ja pitam ne znam tebe. Ne znam ja šta su izjavili. A, dobro. U svak slučaju, ovaj Godfrey, ovaj pederčin iz američke ambasade, ne znam kako bih ga drugčije nazvao, baš je rešio sad malo pred... Ova administracija baš ima baš pedera... Baš malo rešio pred ove praznike da ovaj, se obrati Srbima i da iznese svoje razmišljenja. Da. I da smo mi normalno zemlje rekli bi mu, ok, druže, spakuj se sad i obavesti, to jest mi bi obavestili tamo. A kad smo ono spalili ono sad, treba, ono tamo što je bilo? To je bilo simpatično. To je bilo simpatično, a ovo sad kao na nekoj livadi da mogu iz daljine da vide narod. I onda on izašao i rekao je da samo ovdovljavim. Kinezi nisu baš najbolji za saradnju, treba to izbjegavati i da uopšte nije dobro da kupujemo ruski gaz po nižim cenama. Nego da kupimo nemački gaz. Ne, ne, američki koji se doprema brodom u Grčku, gde još nije napravljena neka gasna stanica za distribuciju, ali da mi već sad trebali od njih da kupimo i da naručimo. I da je nama mnogo bolje ako recimo nemamo struje 2 godine uopšte, ali da uzimamo taj njihov ali, gas, brodujemo u kuću i da još nemoj se dopremi. Dugoročno gledano, yes. Uopšte nije dobro da zavisimo samo od Rusa za gas. Da, nego od Amerikanaca koji dopremaju brodujima, koji nemaju još uopšte gasne stanice. Naš interes nije uopšte cena gasa, nego diversifikacija, ne znam kako... Diversifikacija, niko nema pojma šta to znači. I onda neki liberaš dođe i kaže, možda naravno, pa znate vi koliko se nama više isplati diversifikacija, diversifikacija. Sa digitalnim zelenim certifikatom, koji isto hvala na Facebooku. I rekao da bi mi ipak trebali, da, iako nije moguće ga trenutno dopremiti do nas. Mnogo bolje, rakaj, ali da bi, jesu, pa ja ti izviš da ja ne mogu reći da... Ne mogu reći da ubedim. Uopšte me ne zanima šta Šija misli... Šta ti boli ovo, kog će emisija da traje? Ma uopšte me ne zanima šta Šija misli gospodinu Pajaviću, šike ti kažem stvar. Pajević je bio pravo. Znači, pivo ubije ljudski duh, a rakija ga diže. Brate, kakav je ovo bolest na televizoru. Bolje što nisi vidio. Znači, molim režiju da se iskontroliše. U svakom slučaju... A pusti, on je živa duša i on je lepo. I on je rekao, ja sam to rekao, nije sad da ja vama pričam intervju. Ja sam to, sedao sam sa gospodinom Vučićem. Dobro, ja sam sedao na stolici, on je klečao na zemlji, ali to je sad manje... A ko je klečao na zemlji? Godfrey? Vučić. Aha. Godfrey je sedao, a ja sam njemu rekao, on misli da me čuo, jer uši mu nisu bile pone. Dobro. I on i njemu rekao da mi treba to da... A šta ti to drnda? Pa ne, stavio sam malo telefon da mi se napuni. Aha. Ali evo, napunio se, mogu da ga... Da ga izvadim. U svakom slučaju... E, Šiki, izvadio ga je sve u redu. U svakom slučaju, danas Godfrey je faktički ispričao kako bi Amerikanci voli da nas vide. Yes. Voli bi da nas vide kao zemlju koja ništa ne nabavlja iz Kine, već sve iz Amerike. Da plaćamo 6 puta skuplji glas... iz Amerike nego iz Rusije da bi bili dezinfikovani. Certifikovali. Ne, ali da je on rekao, to je mnogo bolje da nabavljate naš gas preko Grčke, do duše ne znam kad ćemo da vam dopremimo, ali mnogo je bolje zbog dezinfikacije. Liberaši bi rekli, niste svesni koliko... Amerikanci nam garancuju dezinfikaciju. Evo, na primjer, kako na Kosovo i Metohiji već nemaju struju. Šta bi vama falilo? Šta fali njima? Vidite, oni su naši saveznici, nemaju struju. Koliko se dece rađalo u srednjem veku kad nije bilo struje? Pa kad su bile restrikcije, tad je bilo natalitet na način. I šta si ti napisao na redakcijskom čatu kad je Šiki na ovaj napisao da nam se u zadnjih godinu dana... Ja tako beše, Šiki, za 24... Zadnjih 12 godina raste natalitet u Srbiji. Zadnjih 12 godina raste natalitet u Srbiji i ti si onako prilično interesantno tu na ovaj napisao, pa to je zato što sirotinje nema šta drugo nego se jebe. Je, ti si napisao to. I ja ne kažem. Tu ima toga. Zato sad razmislite, gledaoci. Znači, em vam ovaj daje 100 evra, sem ako po Nikšinoj teoriji ne izgubi pamćenje, za treće dete, em dobijamo ovaj restrikciju od Amerikanaca, pa tu ima bre da se navatamo para, da ima deca da pršte bre na sve strane. Tako da to uopšte nije loše. Nemo šta, da se dezinfikujemo sa Amerikancima. Apsolutno je činjenica da je natalitet da recimo... najveći u siromašnim zemljama. Pa jest. I što Srbija bude siromašnija,
to će nas biti više. A oni će, kaže, vidi ovog Marinkovića, to je zbog našeg programa, jer smo mi pričali sa njima, jer smo ih stimulisali sa parama. To je zahvaljujući ovom Dmitroviću. A on priča zbog, on uporno poriče da smo mi u zlatnom dobu. I da smo mi... U zlatnom grobu. Da smo mi u zlatnom grobu. Pošto u Srbiji ima zlata, ali nam ovi iz Rio Tinta i ostalih firmi... A kako je bilo 27. marta? Bolje grob nego dob. Bolje zlatni... Pite Šijena, on zna to. I kako beše 27. marta one demonstracije? Bolje drob? Nego drob. Nego drot, jeste. Što bi rekao Petar Luković, bolje grob nego krop. Petar Luković i on, njegov peščanik, to sve se raspalo. A jedno vreme su mi izuzetno nervirali. Ima sad neki sajt, on sa pornografskim naslovom, nešto XXX. A pa on je bio urednik jednog pornografskog časopisa i to se jako dobro seća, sam tad iskupljao malo. Reporter? Ne, bio je baš neki nešto seks oglasnik, pa sve nešto malo neki telefon. Da. I ovaj, neki telefon je samo kretao više. Vesele djevojke. Ne. A znaš, ovaj kum moj, ovaj ode na ovaj internet i ode da petlja tamo nešto po Pornhubu, onaj YouPorn ili kako već, i kaže, jedino, kaže, iskoči mi slika neka strašno zgodna, kaže, ja sam na 3 km od tebe. I on klikne. A pritom se zove nešto Samantha, ono, tipa, iz Arizone, ali ona je na 3 km, samo klikni. Pa te kaže, klikćem, i kako da dođe, da stupim s njom u kontakt. Da se smanji kilometra. Znaš, kao se izađe mi nova koja je na 2.5 km, znaš, neka Susie Fox, znaš, ono, nešto, klikto, smorio se skroz posle. Ne znam šta se tu desilo. To je ono priča kao jedan moj komšija, u stvari jednom ja tako malo sam popio pa sam klikto. Idemo na sledeću. Evo, Vuče, ubili smo više od 2 sata, ovo je nevjerovatno, mi smo već nadrasli. Sad možemo malo da se opustimo, da sporije malo pričamo. Jeste. A tek smo pola vesti, ja sam pripremio dosta vesti. I mi smo super i Nikša. Koliko znači Nikša? Nikša ima još jedno izlaganje od sat vremena. Opa! I Šijan 45 minuta i Mica je obećala bar 20 minuta će da bude. Mico, ti si ovde 20 minuta. Znači sve ono što smo s to govorili. Kad si se prvi put zaljubila, kad si se našminkala, kad se prvi put... Šta si kupila? Kad si prvi put zapala cigaretu. Mislim, to smo svi radili u osnovnoj srednjoj školi. Koliko puta si se obeznanili od alkohola? Koliko si puta pobegla krišom od kuće da mama i tate ne znaju si zašto? Ne, ili kaže spava kod drugarice. Pa to. Znaš ovaj fazan. Znači, Mico, molim te, to si obećala sve. Koliko si se puta videla s dečkom, a da si rekli još na Helmkaz da snimaš emisiju? A koliko puta je rekla dečku, ne mogu snimam. Ne mogu snimam intervju. Zašto se ona ne smeje? Zašto njoj ovo nije smešno? Ne mogu, imam goste danas. Imam, zaustavi se. Mogu, imam montažu. Čovječe, zaustavi se, ona ima pristup studiju. Kad doći može nam obriša ovaj deo. Dobro, to jeste. Nemoj još jednu reč da kažeš koju ne treba. Mico, nemoj ovo, nemoj uživo ovo. Ovaj deo. Dobro, briše. Idemo dalje, idemo na sledeću vest. Dobro. Ovo je neki ružni policajac koji je bio na nekoj funkciji. I opet dao je odvratno... nešto tužno u novogodišnje noći se stavio sliku ove devojke jadne koja je budi bok snaga. Ne, strašna je priča, ali znači od kad je ovaj Jurić, kako se zove Jurić? Pa Jurić, ovaj nesretni roditelj, izgubio ćerku. On ima organizaciju i od kad je krenuo priča da ima dosta političara pedofila, pa je pominjao neke nije, tvrdio da ima, oni su... Gore, ne smeš, sve možda pomeneš. Znači, u emisiji sve možda... Mi još uvek nismo spominjali pedofile. Ne. I veruj mi, pedofile nikad nismo spominjali. Ali važna je priča. Čovjek je rekao, pošto oni od tada nalaze ljudi koji napadaju te njegovu organizaciju, te njega, i bio je neki u penziji policajac, kako se razumio, koji je bio na funkciji koja se bavila baš time, ohvatanjem pedofila, i on je rekao, šta kao on priča, kao kako je dozvolio da mu ćerka u 11 uveče izađe u šorciću, mislim, pritom dete, koje je bilo, ja ne sećam se, mislim, osnovna a škola. A ko je ta malovna budala? Sad zaboravio sam ime, ali može reži i da nađe, mislim, svuda je bila ta vest. Evo ko je najisplativiji posao u Srbiji, mesečno zarađuju preko 200.000 dinara, a podigli su cenu i drugima. Ja sam tu pročito vest i šta mišli uče, koji je najprofitabilniji posao u Srbiji? Brate, ovi, mi koji smo... Na Helmkastu, pa posle nas. Ne, mi koji smo skladištili ovo Zetin. Ulj. Preprodavac Zetina. Preprodavac Zetina. Ako je uspeo da kupi dovoljno, kao što smo mi ispali pametni, pa smo kod nas u Omanu ovde preko puta, kupili po 120 dinara i... Dobro, sad može se prolazi kroz kuću uopšte. Ali imamo one palete sve u onom celofanu. Ali, brate mili, mi sad to za duplu cenu prodajemo. Pa sad ti vidi.
Ovaj, u pitanju je IT sektor, naravno, ali zašto IT sektor ima toliko najplaćenije? Dobro, cenim ih, ali... Zato što 95% njih radi za inostranstvo. Brate, šta je problem? Ja znam da, ja znam da pošljem mail. Znači imam Yahoo mail. I imam, što meni neko ne da dresti? Imam evo, Gmail. Ja proveram komentare na Helmcastu, yes. Stijane, ja sam neki IT opus. Ja moram da uđem u Excel da pročitam da... Ja, čekaj, šta ja radim kad pravim raspored za... ovaj, za gost. Moram da uđem u tabelu. Moram da upišem ime. Moram da pritisnem onaj, kako se zove, da ga štikliram i da stavim u tačan onaj red, tačno kako ide vreme i pored toga mi uleti Velja Čupić ili Nikše. Nije sporno. Ja izbrišem, znam i da izbrišem. Promenim, odem na drugi datum. Što sad mene neko ne plati? 200, 300, 400 evra. Niko ništa. 400 evra. Toliko ćemo da skupimo. Jeste. Nego samo ove, razumeš, tamo ove, što ih po firmama IT-evca. To sam rekao u prošloj emisiji, imao sam nadimak IT i rekao sam i zašto. Neću sad. Nećemo ponovno, pet puta si već pričao dobro. Jeste. Idemo na sledeću vest. Sam pričao nekad o Barlevu. O Barlevu, pa nismo ništa iz Barlevu. Aj, taman ćemo kad bude Brate, šiki. Nađi sad vest, a imamo novogodišnje vesti iz Barlevu. A imamo iz Barlevu 100%. Jeste. Idemo na sledeću vest. Premijera Plenkovića gađali u glavu, građani Petrinje izviždali, skandirali, pobacili grudvu. Gađali ga jednom grudvom. Pa dobro, jedna grudva. Imamo video o tome, Mico, ako možemo da pogledamo. Doneli su kući zamrzivača. On nekom skilištu. Sad ide grudno, šta je sad? Gađa li ga ovo, proletela dva metra pored njega, levo od njega, potre su sad ga sklonili u crkvu, tamo zabarikadirali. Zato li Bogu što prizivaju? Znate, Plenković i Jovanović Srbi. Dobro, i ovo, i Srbi su događali ovaj kraj Petrinje, to su već i Srbi. Ovaj, tu je bio Demetris, onim još nisam molili kuće. Naši ga nisu gađali grudvom, ono je bilo od cigle. I ali ovaj, to je grudva, grudva od žutog snega. Žudva. Žudva. U svakom slučaju, ovaj, tamo nisu obnovljene kuće od zemljotres koji je bio, on je kao došao tu malo se slika, pravi kampanju, ovako bi Vučić... Obeću im da će oni da se obnovi. Oni su ga, više su ga izviždali, izvređali, nego grudva je čisto bila malo da ga obeleže, što bi rekli. Jedna grudvica, Igor. Pa dobro, jedna koji grudva se zavrti, pa bude lavina na kraju. Na kraju postane žudva. To je početak, ali malo da vidimo. Imamo još par pozitivnih tih vesti iz regiona. Onaj kad je zalepio Gatesu onu tortu u glavu, kad se ovaj usro, to je snimak burazeruma. Odskočio je. Znaš ono kad su... Da, to... sveće, prikazivali smo ovdje. I sada je odlučio da se osveti svim siromašnim ljudima. I svima koji vole slatko. Ti šta je trauma? E vi šta je posttraumatski sindrom, Nikša? Koliko si u pravu, nisi ni svestan. Ne znate to tvoja žena da ceni. Idemo na sledeću vest. Idemo na sledeću vest. Micu, hvala ti što si bila protiv mene. Ja sam jedini u studiju koji... Srbima koji mu kradu Windows. Evo ovako, Srbi su zaista prelepi, ali nemaju smislu za odevanje. Ruskinje otkrile koji odjevni predmeti naših muškaraca su im užasni. Brate, to Ruskinje kažu, Ruskinje. Šta, koje su živjela u komunizmu 40 godina gde si morao uniformno da izgledaš i onda su tako raspojasane, bez jasne estetske kulture, uletele u novi vrli svet i počele da mešaju sve boje bez ikakvog smisla i ukusa. I kad vidiš na plaži neku ženu, koja se nakinđurila sumanuto, odmah znaš da je Ruskinja, brate, ne moraš ništa je pitaš. E ako su sad Ruskinje nama Srbima da pričamo, koji se bolje oblačimo nego Italijani, što si prvi primjer ti, ovaj, jeste, da će, da spotiču kako bi mi trebali da se oblačimo, brate, ta vest nije relevantna. U svakom slučaju, šta misliš, šta se Ruskinjama ne sviđa na Srbima? Pa šta se s druške? Od odevnih predmeta? Naravno. Pa recimo, ja recimo prepoznam glasača SNS po cipelama. Kad ovaj nosi šimiku, ja brate znam i nešto izglanca onako tu šimiku, onako ovaj zastrelu, apsolutno znam za koga glasa. E sad, ta možda šimika koju ovi nose, misle da je to cool, što je bilo cool tamo 50-ih, 60-ih, možda im to smeta, ali ne vidim šta bi drugo moglo da im smeta. Možda ove trenerke, ali tako si Rusi oblače, Rusi su opterećeni sa Adidasom. Kaže, trenerke? Trener, pa da, trenerke.
Kaže, no, Srbi nosi non stop trenerku, kaže, kad su na posle, kad su kod kući, kad izlaze s devojkom, non stop nosi trenerku. Da. Ja tebe ovdje si dolazi u trenerci, nikad te vidio nisam. Pa, ali dobro, za tebe pričao koji za Šešelja, malo prezime, to Rosandić nivo bičeno. Rosandić. Kaže, uske farmerice, tu se sa ruskinjama slažem. I veruj mi, uske farmerice? Jeste. Šta fali uskim farmerkama? Malo su pederski, brate, moram priznati. Ja stvarno imam problem. Zavisi kako kome. Imam problem da nađem normalne farmerke da se kupe, jer su sve pederski, pederski. Što ne probaš Slim Fit ovaj novi sad izašao? On ide skroz uz butku. Skroz, skroz. I onako imaju ima i malo one, te usahne. Ali to je sad prestalo, one kao usrane pantalone, kako ih zovu, što su gore. A malo one reperke, kao one. Kao turski one. Gore pa posle dole uši. E, kaže, ne vole ni majice sa V izrazom. Ne vole majice sa ve izrazom. No. Sad ću ja da kažem svima. Muškarci, bio sam 11 godina marketing direktor u modnoj agenciji Select. I odmah mogu da vam kažem, ima vrlo interesantan trik. Ako nosite majicu sa ve izrazom, a imate recimo podvaljak, taj podvaljak će delovati kao da je manji ako imate majicu sa ve izrazom. A ako pak imate podvaljak, pa čak i donekle, i obučite normalnu majicu sa onim jeli, polukrugom ili kako već, i ono kružno, standardno, taj podvaljak će da vam izgleda veći. Zato ako imate podvaljak, uzimajte džempere sa ve izrazom. Košulju koja ima neku širinu ovde u trouglu. I onda ćete izgledati kao da mi je lice uže. Podvaljak će vam se utopi u vrat. Dobro sad, Igor je, ovo ne znam. Grudni deo. Nisam tačno razumeo. Kost. U grudu kost. Dobro, sad čijem nešto pričao o selotipu. Ali šta hoću ja kažem, to su recimo trikovi. Vi žene, ako ste malo deblje, obavezno koristite, ne kažem da ste debele, znači kažem malo popunjenije. Obavezno koristite najuže helanke moguće. To se kaže 2XL, 3XL žene. Da, to. Ili one grilonke recimo i tako dalje. I to će biti greška. Znači ako tako radite. Ako tako ne radite, e onda to može da liči na nešto. Ovo idemo šta, dalje. Šta kaže Nikša sa Morti tičeš mi. Kaže kargo šortsevi. Šta su kargo šortsevi? Kargo šortsevi su oni šortsevi s gomilom džepova ono kao. Znaš, ono pije džep ovde, džep. Kaže to nije u modi, kaže sad je Texas u modi i kaže kožni akli sa krznom. Kožni akli sa krznom oko kragne. E te su uvek bile ko. Kaže, se sećaš Tom Cruise u Top Gunu? A se sećaš Tom Cruise u Top Gunu? Brate, ona brate, pilotska, ona sveće Brown. Sveće su one ribe njegove, brate, aha, učiteljice. Aha. Da, ona učiteljice, dobra je bila. Ovaj, kako je beše prezime? Šiki, Mico? Megran. Ma kaka Megran, ona je bila žena od njegovog kopilota. A ova je bila, što je glumela glavnu ulogu u Top Gunu, što uz onu pesmu Berlina, Take My Breath Away, tako dalje, to je bila ona druga. Tad je bila dobra, sad se unakazila skroz. Ma kakav Meryl Streep, ona je 80 godina. Ono, na umiranju. Ukucaš Top Gun i vidiš ko je starring. Hillary. Kelly McGillis. Kelly McGillis, bravo, Igore. Google. Jeste, Marina Perazić i Kelly McGillis, to su bile heroine. Svog doba, malo. Jeste. Kao što su ti heroina žene koje sad imaju po 50 godina. Pa, koje su još uvek žive, da kažem. Koje još uvek mogu nešto se batrgati. O čemu smo pričali? Pričali smo o modi. O modi, da. Rusi, Ruski, Srbi, Ruskinje. Ja, to kraj ovih domaćih zabavnih vesti. Imamo još jedan. Da, još Milo Đukanović, sećam se. E, divno s njim. Milo Đukanović je zarazio korona nastup u srpske pevačice. Ja i to sam saznao na Alu. Vesti, kod one što peva... Ne znam da li jami u pitanju, kocko šećera, ja moram da te liznem, ili neko drugi. Možda on i ne peva, to možda sam pogrešio. Koliko jami ima godine sad? Pa pričalo se svašta, a možda i neka druga. Ja stvarno ne znam, ali to je danas Sala objavio da je on pozitivan na koronu. Možda to nije taj Jami. Da, možda to on i ni taj Milo Đukanović, ja stvarno ne znam. Da. Ne, on nije Kocko Šećer, da dođemo na temu kloniranja. On je pevala Šibicu, moram da te kresnem. Kocko Šećer je Hani Armani, to sam malo pobrko, ili samo Hani. Armani, ona druga što je bila s ovim futbalerom. Malo mi se brkaju te 90. Jesi čuo ovu najnoviju pesmu od ove Milke Tablet? Znači, ne mogu da te upalim. Ne mogu da te upalim. Baterija prazna je. Baterije prazne. Mirka Tablet, zašto? Ravna kod tablet, znate. Napred, nazad, sada... nemam gde baterija prazna je. Kako se zvala ona? Maca sekrecija. Da. Zove se okay. Dalje. Da. Devojka je živa, možda nije zdrava, ali dobro. Je živa.
To je što se tiče Mila, nadamo se da nije Omikron, da je ipak Delta. Nije Omorika, da, nadamo Delta. Se da je ovaj Delta. Delta. I želimo mu, i želimo mu... najbolji mogući respirator. Da. Želimo mu ne. Znači onaj top model, onaj G7. Da bacamo kletve. Ne, nećemo da bacamo... Ne, ali on, nije... Nije u redu da bacamo kletve, ali nije u redu ni da on zakida našu crkvu. Jeste. Tako da... Tako, jeste. Daj, sipaj. Ajde, i ovako sad ne snimamo. Daj mi malo. Dajde, sipaj. Čekaj, Šiki, drombulje, ne može više, 2,5 sata, brate, pričamo, znači, mozak nam se zapalio. Ne, čekaj, mora komentare da odradimo. Daj komentare. Šiki, jedan deo ćeš da vodiš sigurno, brate. Onda ulazi Šiki, pa onda ulazi Nikša posle. Jeste. Pa Mica. Mica pred kraj. Mica specijalno u ponoć. Da. Kao što smo obećali gledalcima na početku, oni znaju da mi sve što obećamo ispunimo. Idemo na komentare gledalaca koje ja ni ovog puta nisam stigao da pripremim, ali ću ih pročitati. Dobro. Kaže čovek, obojica ste za izbjegavanje. Evo Vuče, ti prokomentariš, ti voliš te svađe. Ja sam apsolutno ubeđen da postoje ljudi koji smatraju da smo za izbjegavanje, da smo izuzetno iritantni, da se uopšte praktično... ne zna šta tačno pričamo, o čemu pričamo, vidi se koga kritikujemo, shvataju analizu, ali ne shvataju poentu, ti ih nervira zbog ovoga, ja ih više nerviram, i to mogu da razumem, ja sam pričljivi, intenzivni. Sve njihove žene su bile zaljubljene u tebe. Žene su bile zaljubljene u grupu Ruž, ne samo u mene. Šta su sve radile one sa ovom braćom što su bile u bendu? To je blizacima. Nisam samo ja. Bio je double pleasure. Tako da, razumem da smo za izbjegavanje. Dobro. To je, nadam se, Nenad Stojković zadovoljan odgovorom. Jeste. Sad kaže čovek Zana 58. Opala. Zopa. E, Vuče, Irena Vujović, ministarka za ekologiju, a ne za zdravlje, kako ste izjavio. Katastrofalna lapsa sam zaboravio napravio. Zaboravio si na Lončara. Izvinite i Lončaru Ireni. I izvinjam se Ireni, Irena, vi niste ministarka zdravlja, to je bio stvarno katastrofalna lapsa. On Irena jesi, niste ministarka ekologije, ministarka koja se bavi zaštitom životne sredine. Gospodin Lončar je ministar zdravlja, napravio sam lapsus lingve. Znači, evo sad koristim latinski i još nešto ću vam reći. Dic hospes parte, noste hic, vidisia sentes, dum sanctis, partrie, legibus obsequimur. A to znači, munjo udari u svakog ko prokomentariš nešto protiv mene. Dosta gledalaca je se naljutilo što smo pustili, kako kaže ono, od Poraško, pa sad G sa zvezdicama. Onog Srđana Milivojića što smo pustili na početku. I što nisi rekao da je mnogo pre toga. Da je mnogo pre njega. Pa stavili su Milivojića. Pa svi znaju da ja mrzim mnoga, se svađa s njim ovdje mislijama. Ja ne mogu, evo, stavio ga je Nikša u svoj prilog. Stavio ga koji će večeras da pročita. Već je pročito, ali si ti... A dobro, Vešala, da. Ti sa Šijanom, ko zna šta radio tamo, umastili se... Šta sam jeo, piletinu, svinjetinu? Umastio bradu tamo. Jes. Vidimo, brate, da. Sve miriše na luk ovde oko. Ne, propustili smo stvarno, ja ne gledam sve nogove klipove, ali evo, ispravljamo sad. Kao da je bitno, sad stavili smo od Poraša. Jeste, brate, od Poraša u Kruševcu ga bolje znaju, ali rekao je nešto što je ispalo istina. A jel moramo baš sve da unizimo? Pa dobro, u stvari, i nema veze. Mislim, jeste nogo, rekao pre Milivojević. Mi smo sad stavili Milivojeviće, molim lepo, hajde sad šta. Ako smo napravili grešku, napravili, ako nismo. Evo, odlično što je Šijan tu, Bosiljka Perić pita. Bosiljka Perić pita Nikša Neromori. Šijane, slušaš. Šijane! Prisutan! Kaže Bosiljka, postoji li mogućnost da budem prisutan negde u prostoriji, neću da smetam, obećavam, dok snimate, molim vas. Opet Nikša. Nešto. Može. Evo, Šijan je rekao, može. Uopšte nisu slike dve. Bosiljka, pošaljite na... nemoj da si nepristojan. A krenuo je Bosiljka, pošaljite. Ne, nije rekao ništa nepristojan. Rekao je kao pošaljiti dve slike, kao on će sad oceni. Bosiljka, javite se na naš Viber. Javite se na Viber. Viktor, ja ćemo da vas dovedemo. Ili još u bolje, sledeću epizodu objavit ćemo i razgovor sa vama i slikat ćemo se i selfie Bosiljka, sve. Daj, samo napišite. Možda bolje od Vibera. Stvarno na Viber stiže dosta poruka i fotografije i videa. info@helmcast.rs. I pošaljite, to ćemo sigurno vidjeti jer manje dobijemo mailova. Ko si nudio rakiju da donese, isto da dođe.
E, vidjet ćemo. Počnemo da uvodimo da imamo, pošto publiku jednu, jednog osobu kao publiku u svakoj emisiji, već smo imali onog našeg prijatelja Pista s kojim si ti radio intervju jedan. Kad smo snimali, 2-3 puta se desilo, smo imali u studiju ljude, nisu sedeli s nama, ali su sedeli tu, pratili. I jeste, jeste, jeste. Čak onaj momak sa... Jeste. Ovaj, knjiga Crni pas, kako biš? Knjiga Crni, da, izdaje knjigu Crni pas, tako je. Zaboravio se, Aleksandar. Jeste, Aleksandar. I još ovaj momak iz Novi sistem YouTube. E, jeste. I on je, dobro, on je bio gost, ali gledao i Brankica, koja je najvjerojatnije biti naša nova koleginica, gledala prošlu emisiju uživo i sedela s nama ovde, i to je jedno zaista lepo druženje. Evo jedan Dedušan V, koji je, mislim, naš redovni gledalac, vidim da? Po komentarima, kaže, šteta je što nema lažnih duhovitih uključenja iz kojih saznajemo više. Ne, nemam pojma šta je rekao. I još je Tomo napisao, dugačeg komentara. Nešto je teo da ne, nije, možda je mislio da, znaš kako nameštaju emisijama. A on je mislio da smo namestali pozive. Ne, da nameštamo, kao mogli bi to da radimo, kao da napravimo, ja tako to razumem. Kao mogli bi mi da pravimo skeč pozive. Aha, i da imamo onaj aplauz, ono. Kad recimo kažemo nešto, pa kao... Eto, pominju. Kaže, poštovani Gorane Vuče. Poštovani ja Viktor, Gorane? Živana, ja sam Viktor, Igor Viktor. Mada i Goran, često Igor... Stvarno rekli Gorane? Da, ali Igor najčešće mešaju se Goran. Pa dobro, zato što si poreklom Goranec. E, napisala mi je da Nevenja styling, ok, sam skroz, ja sam se umeđu vremena obrio, šišao. Danas si kao slika. Danas sam kao slika. Danas si... Pitali su me, pošto juče bio ovaj neki koktel u firmi gde radim da bi mogao da se bavim na ovom. Opa, kokteli u firmi. I tamo sam isti bio kao što sam bio zadnji mi po muku. Čak možda sam bio u istom duksu, ne znam. I onda su me pitali danas, kao, pa što se nisi juče šišao, kao svi su došli od delima, sa kojima, i to jedino sam ja bio... U dukserici? Ja kažem, pošto svakako sve da sam se obrio, šišao i obukao delo, ne bi bio najlepši. Dobro. Ja sam došao da budem, brate, najgori. Treba opet biti prednjačiti u nečemu. Potisiš me na one darkerke koje su izlazile u akademiju sve vremeno 80-ih, koje su namerno, mislim, jeli, ako si darkerka, onda se oblači skroz u crno. Ali ove su oblačile sve, a to uvek su neki malo, e sad opet, sad će me optužiti za ove diskriminacije, ali interesantno je bilo da su najviše se u crno oblačile ove, su bile malo deblje. Jer onda, znaš, kao, ovaj delo je da u stvari nisu toli, da one u stvari, ne znam, imao sam neku analogiju. Ne, to je uopšte poznato, crna boja upija svetlost i daje manje, predmeti izgledaju manje kad su crni. Jeste, predmeti izgledaju manje. Recimo Jovane Jeremić uglavnom nosi crne cipele i patike da bi smanjilo stopalo. Da je stopalo izgledaju manje, da. Jeste. To je, mislim... A kad bi, sam iskren bi nosila recimo one bele blještave. To je. Pozdje, brate, Milo, samo vidiš nogu je. On stopalčinu. Kaže Radomir Perić, kaže, sviđu mi si i vaše emisije zabavnog sadrža. Ne znam, tu vjerojatno misli na tvoju Kotu 17 ili Nikšinu pa, reči. Si bezobrazan su... i tvoja, kako se je, Politikon? Nije. Dobro. E, sad kaže Slobodan Marković, ne stoji mu doktor ispred, ali izgleda jeste, pošto postavlja neku dijagnozu. Dobro. Kaže, on vuku ozbiljno oštećen mozak. Pa, kako zove? Zove se Slobodan Marković, Marković. Povremeno mi se mozak ošteti kada preteram sa recimo razmišljenjem o nepravdi u svetu, o pedofiliji, o prisilnoj vakcinaciji, o segregaciji, o restrikciji, jer ću morati da kupim metalnu peć jer je TEND 2 zahvatio požar. Tako da u tim trenucima možemo da iskoristimo taj kolokvijalni izraz i da se tu složim sa vama, da mi se u tim trenucima mozak šteti. Ako je to bila poenta, onda se slažem. Ovaj, Natalija Kosanović. Natalija, dobro, Kosanović. Kaže, skroz neozbiljan voditelj, pošaljite ga u cirkus da zasmajeva klovna. Jao, kako je to bilo lucidno. Pa dobro. Kada tu što je bio dobro, priča. Mnogi se uključuju u emisiju, ne znajući o čemu se radi. Da, ali kako je to bilo lucidno. Da, i pošaljite ga u cirkus. Da, to, znači, humor na nivou onih koji dan danas sa Coca-Cola kažu kokiška. Kokica. Kokica. Kola. Kokička. Ovaj, kaže, brale, istina, daj dobre momci malo ozbiljnije voditi emisiju. Ne može. Ne može. Ne može. Odbija se zahtev. Ne može, odbija se zahtev. A Goran R, inače jedan od naših titora, kaže, znači, specijalna emisija za novu godinu će se zvati Micomuk. Micomuk? E, stvarno to rekao? Može info mic. Info mic. E, da. Opala. Mico, pa vidiš, i naši gledalci malo pa nešto hoće da saznaju o tebi. Mico? Vrlo je, Šiki, vrlo je responsivna. Da, pogotovo da. Kaže, nenav. Nenav. E, ovaj Vuk just jumping on my nerves. Ah.
Welcome to the club. Nisi jedini. Dobro. Kaže, navuko odavno, tetke trljaju minč. Ali ovaj crvidi laže da ima devojku. Dobro. Ko je ta seljača? Ne mogu da verujem. Ja sam crveni. Ko je dopustio uopšte taj kretenski komentar? Miodragi. Miodragi je dopustio komentar. Šijane, u zabranjene reči na YouTube ubaci minđa. Šiki, je neko ošte minđa, minđu, brate. Molim te, pročitaj ovo. Ovo je ladno ostalo na film. Ja sam rekao, pošto je Vuk stavio na početku emisije kapu Ben 10. Inače, na zapadu, ko što mi imamo sponzorošu za žene, oni momke koji su, brate, sa starim gospodinom zovu kugorke, Ben 10. Ben 10. Tako da, ovaj čovjek je, ovaj bio proročki komentar. Proročki komentar, jeste. A ja nemam devojku, da, imam momka. Jeste. Nema, evo, provalio si me, šta da kažem. Jeste. I da se razumem jednu stvar, stvarno, kako je malograđanština danas u Srbiji, Igor, ovo nikad nisam prokomentarisao s tobom za ovih 30 epizoda, ja ne mogu da verujem da znači kako je vreme Šiki došlo malograđanštine u Srbiji i u krugu dvojke. Pa ja, znači ti se danas kresneš sa tri muškarca, oni odmah kažu on je gej. Evo čovjek nastavlja, misli da ovog puta misli na mene, kaže Miodrag. Da. Ne znam kome je drag samo. Dobro. Ja i dalje ne mogu da verujem da ova crvena nakaza iz Boleča, ili odakle, to misli na mene, mislim Boleč je relativno blizu Resnika, odakle, ali mislim da mora da plati, a ne da ima devojku. Čovjek se seksualno opteretio, brate, sa mnom, nešto mu nije dobro. Brate, ja stvarno ne moram... Jebaću ti, mate. Šiki, nađi IP adresu, brate. Šiki, nađi IP adresu, idemo na vrate Miodragu da vidimo ko je crvena nakaza. Miodraže, da li si ti gledao film JT i Bob uzvraća udarac? U, brate, pogledaj film. Da, i spremi da, se, da, znači bravo. Kada čuješ kucanje na vratima značiš da smo mi. A kako se zove film sa onaj jedan od onih najranijih filmova sa Aštonom Kučerom? Mada on i onaj lik i zaljubljeni su dve bliznakinje. Sulud, pa traže neki ex-transmissioner s nekim Nemcima. A vrlo je sličan kao Bob i TJ uzraću udara. Nisam to gledao. Dude! Izvijem se. Ne mogu da verujem da režija da ste ovakve prostačine. Ne mogu da verujem Nikša. Pa ti barem imaš dostojanstvo. Ti zvučnim efektima nam kvari. Stvarno gledajući, izvinjam se. Onda ovo izreži ovakvi zvuci. Dođi vam, imaš u kosi nešto. Pa pusti. Imaš, ja skinu se. Konfeticu. Vidi, ovo je šta ste ti kažem. Igore, film se zove Dude Who Stole My Car. Dude Who Stole My Car. Okej. Ovo ću samo kažem. Ovo nisam bio ja. Pošto u dva komentara insinuira na neko plaćanje. Ako je već, brate, zagorelo toliko, imaš, ja ne znam da ih sad ima, kod Plavog mosta ih nema, prolazim često, mislim zbog posla. Kod Plavog mosta ih nema, idem svako večer, nema! Pa kad završem infomuk i ostavim tebe, kud prođem pored Plavog mosta, ali imaš... Neko je iskreno, prolazim stvarno često. Često. Mislim zbog posla. Svakog ponedeljka prođem pored Plavog mosta, to možda ponedeljkom ne rade kao pekari. Da. Infomuke. Infomuke, brate, ponavljaju. Ali mi odraže, prati, nama se često uključuje ovde kamiončije. Ja znam da ima jedna na ulazu u Resnik na kružnom toku, nisam probao usluge, ne mogu da kažem, ali vidim da ove turske kamiončije turske staju često, aha. A ovi naši kažu kad vidiš negde pored puta tu kam kućicu, raspitaj se, možda ima, sećaš da nam je pričao Milan, hoću ovaj svoj da ispovesti. Hoću tvoje znanje književnosti. Evo, samo završujem s komentarima. Tako da, evo, kako se na turskom kaže mleveno meso? O tome je pisao čak i Kebab. Dobro, nema veze sa književnošću, kaže se kaftan. I to je, to je. I prženo mleveno meso, da. Dobro. Dobro, ili evo, imamo kaže Đorđe Pavasović, Srpsko novogodine 2. aprila, 7530 će da bidne i na Mitrodan. Dobro, neko slavi 7530. Na Mitrodan stupa zima, kaže. Dobro, čekaj da vidimo još gde su nas uvredili. Pa nije, ovaj jedan gledalac me nije uvredio, ali me dirno i uporno pokušao njemu da govorim. Kaže, koji je advokat Srđan Milivojević i diplomirani inženjer poljoprivrede? Možda sam ja... Ne, povrkao se, a nije advokat, upravo je gledalac. Dobro. Kaže, sve su to iste govna s istog platnog spiska, ne znam da li se odnosilo na nas ili na neki prilog koji smo prikazali. Dobro, ali ako stalno pričamo, svi su ista govna, ljudi, onda ćete misliti da smo i mi govna i onda nećete glasati za nas. Ja sam, a nismo svi isti. Ja samo molim gledoce... Igor, ja smo šijene, šta puštaš ovo majku moja? Samo molim gledoce da... A, mislio sam da je neki, izvini. Samo molim gledoce, kad žele nas da uvrede, da napomenu da je uvreda za nas. Jer nekad prokomentarišete prilog i onda ja nisam siguran da li
je negativan komentar se odnosi na nas ili na prilog. Jeste. Dakle, gledalci, ako vređete meni igru, to jest ako ćete da uputite negativni komentar, što je totalno legit. Znači, uputite komentar jasan da se kaže, Vuče, recimo ovaj gledalac je rekao, Vuče, ti imaš oštećen mozak. I gore, ne znam, ti si crvena nakaza, nije crvena, nego je rič pod broj 1. Znači, uputite specifično komentar sa imenom da mi znamo na koga se odnosi taj komentar i mi ćemo svakako da ga pročitamo u narodnoj emisiji. Kaže, dobra, stara kaže? Srbija, eto, cijele godine smo rešavali probleme kao i prošle. Bili uz vas kad su bile emisije, na kraju ne rešili smo ništa. Jeste. Šta ćemo da rešimo? Pa čekaj, Burazeru, rešenje je proces. Ne može rešenje sutra. Vidi, ti možeš da gledaš Infomuk 4 godine i da se ništa ne reši, ali da Infomuk ili neko drugi, ne mora samo Helmcast, naravno, pokrene neki zamajac, a taj zamajac donese promene koje će trajati narednih 40 godina. Tako da, ako ćemo da merimo na godinu dana, nema vajde od toga. Mislim, pošto na godinu dana ne možeš da meriš ništa. Ali u svakom slučaju, ono što je najbitnije, ima nas više. I mi se trudimo koliko možemo. A vi, ako mislite da nam pomognete, postanite naši ktitori. E, sad kaže Darko Krecuri, možete napraviti još jedan serijal emisija da se zove U potrazi za Micom. Ili možda Chasing Mica. Pa dobro, vidjeti kažem. Mi je, i iskreno, u svakoj emisiji nešto pitamo Mica. Ovo Mica, ono. Mica je možda nam pomogaš, Mica je možda nam doneseš ovo. I Mica to sam uradi, a nikad i niko ne vidi. A pritom sam ja izjavio nekoliko puta da je Mica stvarno lepa devojka i tako dalje. I onda su se oni, naravno, muškarci ko muškarci. Pa gde je Mica? Dobro, pa mislim normalno, ajde, šta, nije čovjek ništa ružno rekao. Lili pita koja je adresa za donaciju, objasnili smo dugme ispod, pridruži se, joint, stavite... Nije joint, nego joint. Joint, popušite joint i... Gledalci napišu šta misli koliko Mica ima kilograma do kraja emisije. Da, pa ne mogu da, stavite komentar, ko pogodi, bit će upisan zlatnim slovima, iako nije titan. Da. Na onaj plak. Ove, Šarić kaže sad radi od kuće. Dobro, Šarić, sad kuće. A bili su neki gledaci koji su stvari dali podršku Šariću, što znači da i Šarić ima botu. Da, bilo ovdje nekih podrški, kao što imate proti Šarića. Jeste, kao imate proti Šarića, kao Šarić Superliga. Da, oni mi 100 evra. Ovaj. Da, dao mi 100 evra kad je onaj heroin rasprodao deci, ono ispred osnovne škole. Tip. Jeste. To je što se tiče komentara. Ovaj, Šiki, evo, pozivam te da zauzmeš moju poziciju. Vuk je spremio čitav niz jako važnih pitanja za tebe. Ovaj, na temu geopolitičke situacije, premijerno u emisiji Infomuk, ovaj, Nikola Šijan, koga ste vidjeli jedno 50 puta do sad na Helmcastu, evo, ovaj, on je obukao prigodnu kapicu. Šiki. Mi smo taj proruski. E, sve ovde od balona. Pa, popucali su. A? Šiki, brate. Oći ti treba tamo hladno je u režim. Prvo pod broj 1, evo ovako, pošteno. Ja, ti znaš što on ovde radi? On ovde igra sudoku. Znači, sve vreme ima igre, jebeni sudoku. Čekaj, Šiki. Vidio, otvorio mailove. Jel ne delujemo umorno? Da li vidiš zašto ne plaćaš? Pa sad vidim. Šiki, još 10 minuta do 3 sata vođenja programa. Jel nismo nešto pali u tempu? Ne, brate, to ti ko vođenje ljubavi. Znači, dobro. Samo gledaš da bude završnica kako treba. E, prvo da se... Sve sam sad smislio šta hoću na početku da kažem, ali pošto me korona drmnula, ja pojma nemam šta sam teo da kažem. A imaš one, ne, sad stvarno da objasnim gledocima. Šiki stvarno ima te neke... Flashbackove od korone, da. Flashbackove od korone, ovo je normalna situacija. Dešava se redovno, ponovit ćemo. Znači, dešava se redovno, stvarno mu se dešava da neke stvari zaboravlja koje rani nije zaboravljao, nije uopšte zezanje, ali oni dalje funkcionišu jako dobro. Tako da plate Šiki... nisu primili 2 meseca. Plate nisu primili... A to je do korone, nije do mene. Prostor nije plaćen. To je do korone. Prostor je plaćen pre korone, tako da... A čekaj, jel mogu da, da ti možda pomogne s nekom asocijacijom? Šta si stvari hteo? Ne, teo sam da se zahvalim nekome za nešto. E, teo sam da se zahvalim za sliku. Da, bre. Nagradno pitanje. Da li gledalci znaju kako se okreće ove slika? I da li smo mi tu sliku dobro potpisali? Krenuli smo dobro. Ja mislim da smo krenuli što ovo... Jel ima potpise? Pa, Dušica, ja ne znam gde je ostavila potpis, ali čekaj, ima, šuti. Ima jedrenjak dole. Zavisuju listovi koji padaju sa krošnje. Slika se zove drvo života. Ovo se drvo okreće života. Onako po 45 stepeni, tako da je ćošak dole. Pa čekaj, Miša, ovo je stablo, ovo je krošnja, pa ovo je koren, jel tako? A ovo je lišće koje pada. Čekaj, daj ovdje, daj da vidi gledalac sa ove kamere. Kako bre, da okrenemo, pa ne možemo... Koja kamera nas snima? Ovo je da i slučajno upropastite sliku. Pa čekaj bre, daj sliku ovamo, daj sliku na ovamo. Zapravo nije 45, više 30. E, dobro, Nikša, evo ti pokaži. Evo ti je, Nikša. Daj na ovamo. Daj na ovamo sliku.
Ova. Polako, baš, baš divno. Umetnička slika, evo, Igor, brate, išao na autoput da... Ne, brate, vidi. Misliš da je tako? Nije, bre, tako. Ovako? Ovako. Evo da vidi, brate. Tako je. A? Tako je, brate, ovo je krošnja, ovo je stablo, ovo je zemlja, brate. Jeste, lišće i ovo dole je veliki koren. Gde bre koren? Pa Šiki, ovo je koren, stablo. Ovo je lišće, ovo je krošnja, ovo je stablo, ovo ti je krošnja. Stablo je, brate, deblje u korenu, brate. Yes. Čekaj, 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 vidi ovako, vidi ovako, vidi ovako, vidi ovako. Evo ti usna, vidiš, tužne, evo ti jedno bruskauter, drugi bruskauter. I ovde zagrljeno. Na... Ne, ne, nisam devređan. Samo gledam umetnički kako može sve da se protumači. Pa ne, dobro, to je sad ne, za Freuda kod tebe. Udala, ali, i, ali, to je, i to je ta. Ja ne znam posle ti... korone mi je sve ta. Posle korone. Ne, ovo mogu da budu brkovi, ovo mogu da budu oči. Više ovaj kao... Čekaj, potpis! Posle. A, ovako ipak. Pa, vrati. Pa, tako je, Šiki, pa potpis, tako je. Potpis, čekaj, a gde si video potpis, izvini? Evo ga potpis, evo ga. Duši se, jeste. Obično ide na desno, ona je stavila na levo, jeste. Pa to pošteno. Ona se zbunila. Ali opet... Šiki, ali sva, e, sad kad se postavi... A koja je bila tvoja teorija 45 stepeni? Daj da vidim. Pa, znači, ako se nije potpisala ukos, onda to nije 45. Nije, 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 ovako je, ovako je. Pa nije, brate, nije 45, ja vidim. Ne, ja računam 30 stepeni. Vjerujem da je gledocima jako zanimljivo. Ovo je... Prate, pod kojim uglom treba slika da stoji. Da, a slika... Ova slika će se stavi pored monitora, da bude u svakom kadru, jer to je naša slika od našeg gledalaca. I to će biti... Pritom je žena akademski slik. To će da stoji negde, da bude u svakoj emisiji da se vidi. Može i vertikalno da stane. Nikša, ne, nemoj, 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 krenio, krenio onako, krenio onako. Ovako. Nikša bi izmislio sad to pod uglom. I to, to... Pitanje, Šijena ovim pokušao da izbjegne da odgovara na tvoje pitanje koje si ti spremio. U stvari, šta ću vam ja se uopšte pitaju? Ovo je sa slikom bila samo sabotaž. Znači, ne znam, poštovani gledoci, znači, on je izmislio celo to, kako slika treba stoji. Ne, ali stvarno se zahvalimo našoj gledateljki Teodori. Slika je fenomenalna, stvarno je lepa i gledat ćemo, pošto ćemo redizajnirati studio 2 i pravimo studio 3, negde ćemo staviti tako da se vidi u svakoj emisiji. A u stvari, nemamo, ne, ja nemam dušice reći koliko nam znači da nas, da nas prvo... Nada se zove žena. Nada, ja uporno vi... Nada. Ja sam rekao dušice, Nado. A Šiki kaže Teodora. Nado, znači nam prvo da nas jedna žena koja je akademski obrazovana gleda. Znači nam. To znači. Jeste. To je. Pod broj 2 znači nam što ste nam poslali poklon i pod broj 3 znači što znači nam to što prosto ćemo imati jednu fenomenalnu umetničku... Kako se gleda historija od Igora? Umetničku ekspresiju u našem studiju za vijek i vjekova. Ne, ne, sad te slika s ovom kamerom, ne vidiš, ne vidiš slika. Aha, dobro. Imati ovako lepu... E, bravo, tu, da se vidi za... Imati ovu lepu umetničku ekspresiju za vijek i vjekova u našem studiju. Uči, izvini, ja što vas ometam samo, Mica otišao da sključa dečko, dolazi tako da pazi šta ću... Gotovo si. Šta ja da pazim, pa šta... A šta si ti rekao? Ja sam te upozorio. Nikša, seci u montaži, sve ono. Čekaj, daj mi, Igore, daj mi flašu, daj mi čašu kisele vode, ljubite me. Evo ti je flaša. Da, to je maketa kule. Maketa kule. A i ovo izvetrila voda. Izve, pa nema veze. Ovo Šiki. Ne radi pse. Šta ste ovim pitaš, šta im pitaš? Šiki, evo reci mi ti, ma ja nisam ništa da te pitam, Igor, priča. Nego, šta ste te pitam? Šta ti recimo, evo, očekuješ od nove godine? Ništa. A čekaj, ili bi želeo nešto da se preokrene u novoj godini? Jel imam tri pitanja? Jel bi želeo, daj mi, ja ću staviti to na glavu. Jel imaš neke želje u novoj godini? Nešto pa se promeni na bolje? Brate, nemam, ništa specijalno. Ja sam sa te strane prilično ono zadovoljan. Znaš, ništa bolje neće biti nego što je sada, bit će jednostavno gore. I to nam je što nam je, ali dobro, znaš, tako nam je ceo život. Čekaj, znači... Ja imam tri pitanja za Šijena. Čekaj, dobro, on se napio sad. Ja samo da vam kažem. Ja samo da kažem, Buraziru. Ali ja kad ovdje kad sedim ne vidim tu rakiju. Nabroj, evo je dole. Nabroj 5 omiljenih gostiju na Filmcastu. Nema. Koji ti je najomiljeniji novinar? Dobro, nek nabroj 2 omiljena gosta. I kada ćeš da povećaš plate? Nema ništa od toga. Nema ništa. Nijedno pitanje je nema. Ne, nabroj nam sve gosti na Hellcastu za koje misliš da nisu budale. Teško. Koliko njih? Čekaj, Šija i kao se ukrata. To je
je neka, evo, samo da vam kažem, to je neka interna, vidite, zaglavilo ste, to je neka interna zezancija gde ja svakog gosta malo u redakcijskoj grupi potkačim za neku stvar i onda ispada da ja ovde cenzurišem, uređujem prekako ne treba, evo ga Vuk, hoće se... Neću zato što te poštujem. Duci nam je zanimljiv uvijek. Duci nam je uvijek zanimljiv. Jeste komunista? Kovića voliš. Okej. Vladušić. Vladušića voliš istina. Tanaskovića? Tanaskovića. Radovana Damjanovića koji neće dođe kod nas. Njega isto gotovimo. Koga još? Voliš onog psihijatra Milivojevića. I on je dobar. I Srkija, ali vi ste se posveđali sa Srkijem i uvedili ste najveću royalty figuru u Srbije i nećete ga zovete. Royal SB Media. Pa Srki neće dođe kod nas. A danas smo mu dali prostor. Kad smo primetili da ga nema. Koliko ga nije bilo, Igore? Dve nedlje? Svi smo se zabrinuli. A on sad misli da se sprdamo. Pa misli ti se prvi zabrinuli. I odmah nam je rekao da smo udba. I odakle nam novi telefon njegov. U onoj prepisi s tobom. U prepisi sa mnom, odakle vam vaš... Čekaj, dobijesimo gledocima da pošto Srke nije bilo prilično dugo na... I mi smo se pojavljivo na YouTube-u... Genuine zabrinuli što bi rekli braći Englezi. I ti si napisao na redakcijskom čatu doslovce, ljudi, nema nam Srkija. Nema ga. I ovaj, kako se zove, da ovako mi mnogo bolje stoje kad je ovako malo na topu. Ja sam malo nakrenuo ovako na ruski, na ruski. I čekaj, i da kažem gledocima, i ti si to rekao, i ja stvarno koji sam subscribe-ovan na njegov kanal, vidim da nema njegovih objava. Nema. Ti igrom slučaja stupiš sa njim u privatnu prepisku. Da. I pitao si ga, Srđane, gde ste? Dalje živ, zdrav, trebali mu neka pomoć i naravno odmah smo dobili salvo da smo udbe, da smo cije, da, i odakle nam njegov nov broj i tako dalje i tako dalje. Istina. Ali dobro, ovom prilikom pozdravljamo Srkija, ukoliko se kandiduje na bilo kom nivou vlasti, ima kod nas 6 sati programa podeljeno u 6 emisija. Evo, predizbornog programa, ništa ne mora dođe. Čekaj, i samo si jebaš, brate? Ne, brate, Srkiju 6 sati po sat vremena. Ti će da vodiš. čekaj, šta, da on da predstavi svoj program. Da. Evo, ja mislim da to okej. A čekaj, ako ovo je A ja ću da mu pravim poziv. Ja ću da mu ako pravim odbi, reklame. Da, ja ću mu pravim reklame. Evo. Ne pomerio se. Evo, istina. Što? E sad onda jedno pitanje za tebe. Igor, ja se kandidujem na izborima. Dobro? Drugi kandidat je Srki. Uče, za dobro. Koga ti glasaš? Uče. Za Srkija ili za mene iz Igora? Pa uvredit ćeš se ako ti kažem. Uče. Pustiš jedno, dođi nešto da ti ovo kažem. Ajde. Šta, ja ću sam da pričam. Ne, sedi tu, sad ću, ajde. Dođi nešto da pokažem. Ajde. Šiki, šta ti kažem, evo moram, izgleda neka situacija tamo u studiju. Da se izvineš za mene i Vukovo ponašanje. Dragi gledaoci, ova emisija je već cenzurisana na više mesta, pošto su preterivali, pili su rakije, pili su svega. Time out. Evo mi ga i Nikša došao, moj Assassin's Creed Metallica. Imaš i masku. Inače, Nikša podržava sve ove mere vlade, oni u studiju drži ovako masku. Kako. Ako može, Mica, da prebaci masku na... Mico! Kaži. Kamera 2! Kamera 2! Ne bre ja, nego, to, jedan, da. Evo ga, drug Nikša ima masku, on podržava konove mere. Pa moramo, znate, kazne su visoke. Tako da... Ti provalio su oni nama uvalili da vodimo emisiju, njihovu emisiju. Oni su nama uvalili, pa znači, napunili su to nekim stvarima. Evo, skinut ću. E, ti znaš da su Srke privodili zbog pištolja? Da. Ovo je, momci, plastični pištolj, plašljivac, deči... Koliko košta Rosandić ovo? 30 evra preko eBay-a, sam plati iz Japana. Iz Japana 30 evra preko eBay-a i ne vodi mu se ni okvir, ni ništa. I ovo je katastrofa. Da, moram da odmah kažem zbog VTK. Pa, kad me vide sa maskom i pištoljem, da, pištolj. Evo ti pištolj. Onda... sad možeš u banku da ideš. Dakle, to je to. To je to. I možemo. Onaj šešir ili kapuljača i to je to. Može. Dakle. E, koliko mi još trebamo da pričamo da pade gotovo? Još sat vremena. Opa! E, samo. E, pa to je to. Evo, imate 20 minuta i ključete što hoće. Imate, brate, 20 minuta, šta god hoće. Imamo i drugi blok. Ali hoću da kažem, dobio sam u međuvremenu nam je stigla poruka gledaoca vezano za onu temu kad bi Vučić bio lansir. Igorovi telefoni, pogledaj, ima 3 telefona na stolu, vidi, molim te, i posle žali na platu. Svi su mu crni udbaški, pogledaj. Eto. A ovo,
o emocija jedna. Koliko telefona ima, toliko ljudi vrediš. To je to. To je ta izraz. Stara crnogorska, antička da. Crnogorska. Da. Ovaj. Dakle, dobili smo u međuvremenu poruku gledalaca vezano za onu temu kad je Vučić lansiran u svemir. Samo je prokomentarisao da bi, kaže ovako, kad bi Vučić bio lansiran u sve, tamo bi nastala crna rupa. Nova crna rupa. E. Dragi gledalci, Stephen Hawking u studiju. E, ali ja bi da mi pređemo... Od jednom roze da imamo Zigura. A? Na radu stove. Jel to probušeni ili... Ne, to imam posle roze. Balon. Pa kako, vrat. Roze. E, ima neku vest. E, ja Mico, bih... Mico, ima neka vest nešto. Ja bih da pređemo na novi blok. Pusti vest, Mico! Ne, mene ova situacija je podsjetila na onaj, ne znam iz kog je to Nušićevog dela, kad se onaj sakri ispod stola i kaže, to je iz trbušnice kad je došao. Pošto Nikša se vraća u studio posle sat vremena. Da. I nastavi. Pazi. Je stao, i to. I pazi to nikoga. Pazi, sad imamo pad gledanosti, ali dobro jebi ga daš. Pa šta ću kad sam dobio poruku od gledalaca? E, dobijem. Dragi gledalci, premotajte 20 minuta dok se vrate Igor i Vuk. Ali ja kažem, hoću, tražim novi blok vesti. Ajde. Da li je spremno? Mico, pušta, evo ovako. Evo ovako, kaže Vučić, Grčić čeka... Jedan pregled onoga što... Da. Može. Grčić čeka, daj nam neku bolju vest, ovo stavi Igoru. Ne. Ovo je... Aha. Kaže, Grčić čeka još 3-4 dana da uspostavi sistem i računite da je podneo ostavku. Da, to je, dakle... najavio je, to je bio 17. čini mi se, je li tako? Decembar. Predsjednik je najavio Grčićevu ostavku za 3-4 dana, prošla su 3-4 dana. Da, Mića sredi stanje u EPS-u, je li tako beše? Ajmo dalje da vidimo kako Mića sređuje stanje u EPS-u. Daj Miću broj 2. Opa, nemoj mi balone. Evo, ministarstvo. Zbog havarije u tentu, evo ne vidim sve, zbog havarije u tentu... Pročitaš je ne. A, zbog havarije u tentu, van pogona blokovi B1 i B2. Normalizacija tokom sutrašnjeg dana. Znaš te što meni raduje? Karabur me je prikačena na Đerdap, a krug dvojke na B2. Tako da ko je, B1 je resnik, to i to nas briga. E, to je to. Mi smo na Đerdapu na Karabur, mi Karabur, dakle, Mirjevo i mali mokri lug. Svi sada da histerišu preko dana sa preko... Pa kako? E, molim za dalju, sledeću sliku i dalje Mića sređuje stranje u EPS-u. Havarija, da. Delovi mlina letali na sve strane u tentu. Ja mislim da to neko Vučiću podneći. Pa, nemam drugo objašnjenje, brate. Neko je uterao 24 zato... vagona blata u tent. Nema drugo objašnjenje. Pazite, dalje onda sledeća slika. Vučić izjavljuje kako je... bio manji. Predsjednik postrojio Grčića. Da. Da me ne opterećuješ. To mi nisi javio da si imao manji požar, no ne treba da čujem od Bija nego od tebe. Znači, Bija radi u tentu. Znači, Bija po starom dobrom običaju radi u tentu. Pa majko ti jebe. Ali desio se manji požar dok naravno Mića roštilj majstor sređuje stanje u EPS-u. Dakle, da vidimo taj manji požar. Da li možemo... Ovo su snimatelji namerno zoomirali izgleda kao veliko. Manji požar. Namerno je zoomirali izgleda kao veliko. Ala ga je opravio svaka puta. Ček, i on mi će on je ček. Ček, vidi kako ček ovo pravi. Opravio ga. Ali računaj da do nove godine će ga stabilizati. Majko nije kako govorim. Pa, ovo, ne, ovo je rastak, to se nema, ovo se ovo kurde. Gori. Da se čujemo? Ne, oni pravo bre igraju jam, šta radi, masne fotije je bio. E, to je to. Ja sam se čuli komentari naši, samo... E, dobro je, to je to, pošto je snimak bio u pitanju. Molim. Bitno je da smo čuli komentare. Dakle, videli ste kako je sredio Mića stanje u tentu. Opravio ga. A kako je to prokomentarisao
predsjednik Vučić. Dajde, čujemo. Sljedeći snimak, odnosno slika. Vučić poručio Grčiću, Mićo, od nove godine nešto drugo da radiš. Kao da je nešto radio, majku mu jebe. E sad, u stvari, pošto nije stigao da sredi za ta 3-4 dana, videli smo ovaj kako je sredio stvar, ostaje, dakle, još malo duže, ostaje do Novaka. Odnosno, sljedeća slika. Vučić poručio Grčiću da ti to stabilizuješ, Mišćo, pa od nove godine nešto drugo da radiš. Da. Da ti to stabilizuješ. Dakle, oni dalje da stabilizuješ. Znaš da će ali... da bude predsjednik nuklearnih projekata Srbije, Mića Čuma. E pa, tome, novi... A šta je novi posao? Ajde da vidimo... Da vidimo. Sljedeću sliku, evo ga. Oh my... Šta vam donosi? Ovo je... Dakle... Ne... Nije. Pa daj još jednom pokažite. Daj da imamo. Nije. Nisam ovo, ja, ovo ima žute brke. Pa vidiš da je... Ja sam ostavio cigare odavno. Nije ovo, nisam ja. Jel vidite ovaj šteker za... USB gore, ali USB-C. Pošto ima TNT i B, on je C. Šta očekujete od Miće za novu godinu? Vidi, meni je pakao da se ja moram da naučim da postoji TNT 1, TNT 2... Obrenovac A, Obrenovac B. Znači, meni je pakao da u ovim godinama moram da razmišljam da li ću jebeno imati struje sutra za decu. Znači, ovo je otišlo, da se sad ne izrazim, demonetizovat će ako nisu sad. Ali to smo mi najavljivali u ovim... Hoće da dečačku boju ovo? Može. A? Da ti ostavim ovo? Ili ne, za Vuka može. Da ostavim, da malo, da mu smanjimo estrogen? Može. A? Sad da završimo, u stvari ovo je samo privremeni posao, naravno novogodišnji, dok prođu praznici, ali zapravo Miću Grčića čeka novi posao, stalniji posao, dugotrajni, evo o čemu se radi. Srbija razmatra izgradnju nuklearke. Ali čekaj, brate, u svim zemljama se pita, znaš ono, da zoveš narod, dajmo da vidimo ljudi, hoćemo nuklearku, nećemo nuklearku, šta ćemo. Ovde kod nas bravo, gradi ko šta hoće, bez dozvole, bez ničega. Da li postoji u Srbiji jedno mesto gde možeš po urbanističkom planu da gradiš nuklearnu centralu? Pa ne, ima čak zakon o zabrani planiranja nuklearke. Jesu nam pre 2003. 4. 5. Amerikanci noću izvukli sav uranijum, plutonijum iz zemlje. Znači sve su, sećam se kad su išli po gradu noću. Znači u sred noći su izvlačili iz Vinče i otišli negde za Mađarsku ili Hrvatsku. Sećate toga? Ne znam. Bilo i snimci iz to čuda i izvučen sav plutonijum uranijum iz Srbije. Katastrofa. Dakle, Pero radi u kontrolu leta, a Pero i kontroliše u stvari, direktor je kontrolu leta. Zapravo Grčić dobija novi posao da vodi, jel tako, VD direktora, dobija posao VD direktora javnog preduzeća Nuklearne elektrane Srbije. Aj, svi ali, Sandru Dvocevku, svi ali neće biti sam, tako je. Sljedeća slika, neće biti sam u tome, imaće pomoćnika. Novo zadužena za nuklearnu bezbednost Srbije, poslanica SNS-a Sandra Božić, poznatija u kraju kao Sandra Dvocevka. Ja ne znam zašto je tako zove, ja sam to na Twitteru pročitao. Pa ja bezobrazno je bilo. Ali sad je pravi moment da se zahvalimo našem sponzoru Carnexu. Carnexu, da, nema Carnexa, mi ne bismo mogli da dočekamo novu godinu, tako da ovom prilikom, evo ga ovako da bude oštro. Reklame. Vidio sam tu kameru, ja sam reditelj. Znači, Carnexu hvala i očekujemo da će nam uplatiti sljedećeg mjeseca novac. Inače, ljudi, možete se javiti na naš telefon. Mi ću zapustiti telefon, to je telefon za marketing. I kao Carnex možete imati ovakvu idealnu reklamu. Oni tu imaju još neka jela, ali je to Nikša pojeo. Da. Tako da nema veze, evo Carnex. Nakon EPP ekonomsko-propagandnih poruka nastavljamo sa izveštavanjem, odnosno, dakle, Mića Grčić, ekipu, dakle, Mića Grčić, Sandra Božić, upopunjuje. Sandra Dvocek. Podsjetimo se da je Snežana Dakić. Evo ga, mi sad idi iza leđa. Snežana Dakić bila izabrana, koliko, pre par godina, direktorat za nuklearni sigurnost. Direktorat za nuklearni sigurnost. Dakle, Snežana Dakić, Sandra Božić i Mića. A što si tako negativno? Šta sad, to što nisu sebe izabrali za nuklearnu sigurnost, sad su oni kao negativci, ne razumijem. Šta fali? Znaš li koliko je snimila ovih emisija, kako zove Dakićka? Tačno. Modnih emisija. A kažu da Sandra Dvocevka došla do pola ove emisije, kako zove Černobil, do sredine je pogledala i tu je sve jasno bilo. Jasno, umeđu vremenu gleda i ostale epizode.
Ne znam, brate, to moraš da nam kažeš. Ja nisam, čuo sam da je tako zovu na Twitteru, ali ne znam šta to znači. Nisam siguran. Međutim... Pa misli da bi mogle da budu dve cevi. Međutim... Možda je lovac. Elmer, elmer. Fazanska divljač je to. Šta, dve cevi? Sitna sačma. Sa ovim ljudima na čelu, hoću da kažem, Srbiju očekuje svetla budućnost. Možemo li da vidimo svetlu budućnost Srbije? Sledeća slika. Šta? Nica nije spremila sliku. Sledeća slika, da. Mico, jedan broj veći slika se zove nego što je bila prethodna. Evo ga. Osvetliće čitav region. Ja nisam znao što... A i šire. A? E, ako ovo dođe do Nemačke i do Beča, neće mi biti žao. Eto. Samo da zaobiđe Karaburmu, znači se baci iza Zvezdare tamo negde. Eto, to je nešto što su nam pripremili ovaj veliki stručnjaci, dakle, Mića Roštiljđija... Mića znam, Čumur. Pa Čumur, on je bio izuzetan stručnjak Čumur. Za Čumur, zna kako se bira Čumur za Roštilj. I toga je opredelilo je njegovu budućnost 2014. godine, jel tako? Ne, 12. Ne, on je kasnije mislim nešto došao. 14. Da. Dobro. 12. ima akciju, ono, ali kupiš 3 kg, dobiješ 4 kg mesa. 12. čini mi se. Da je postao direktor Kolubare. Kad je objasnio kako... Ne, on je VD 2014. bio dve godine, to mu isteklo i on uopšte nije direktor. I oni njemu ni ne mogu da daju otkaz, jer on čovjek nije ni zaposlen više da, tamo. Da, ali je prvo bio direktor Kolubare. Kao stručnjak za ugalj, za Čumur. Jeste, jeste. E sada, posle toga je dospio za direktora EPS-a. Svuda je on bio VD. Naravno, vidi, to je regularno napredovanje. Kolubara da. Pa EPS. Pa, regularno, dakle, nije otišao da bude prvo radnik ili neki niži šef, odmah je došao za direktora, čovjek... Što je normalno, učen, što je normalno, kako drugačije? Izučio škole, te godine kad je... Sa onakom fizionomijom glave i sa onim USB-om za punjenje, brate, on je morao bude neki direktor, ne, prima... On je dok je bio Čumurđija, on je bio pocenjen. Znači, to je bio najbolji Čumur, najekonomičniji Čumur. Znači, ono, loži Čumur, sija sijalica. To je to. Dajte sledeću sliku. To. Nema sta... ne znam jesi... da, ako si spremio... Aha. Sad je stigla u desk. Daj Breaking News da imamo na ekranu. Ne, ovaj praznični dvobroj infomuka treba da se popuni. Ovaj... Nego, ne znam, ti znaš... Aha, o čemu se radi? Budući direktor nuklearke. Pa, jel, ovo je mi uvijek liču na pingvina, na Danny DeVita. Konkurencija, jel da? Na Ljutića se Mića ima konkurenciju. Što fali, jo? Mora malo, znaš. Pa malo zbog. Evo još jedna slika. Dalje vidimo. Mora neko ko izgleda... Au, kakvi su ovo bageri, je? Ovo šabački bager. Počela kampanja SNS. Ne mogu da vidim. Za našu decu. Ovamo bljašti svetlost, a ovamo... Ću da iskrivim. Bageri koji teraju neku prašinu na prelepu neku švajcarsku ili šta je već ovo. Ovo švajcarska, šta pa je to dole? To su te scene iz Avatara. Ta švajcarska, brate, ovo je kak Belanovica je. E! Nemoj Belanovica. Onda, da ćemo da ih izbacujemo. Pa odatle je Koštunica, jel da? Ne, tamo mu je Vikendica. Tamo mu je Vikendica, on je iz Koštunića. Koštunića, rodom, da. A Vikendica mu je u Belanovici. Da. Dobro. Micka, daj novu veste. Jovanu Čekoviću takođe. Kuća. Pusti nam vest, da vidimo. E, ovo je stvarno, ovo stvarno je nevjerojatno. Putin izašao iz svog crnog Mercedesa, stavio ruku na srce i pogledao u Lukašenka. Pojavila se slika njihovog sastanka i... Što je on u Mercedesu došao po Lukašenka kad ima onaj službeni... Zis, zil, zil. To je poruka time što je u nemačkom autu došao. Da, vidite što se promangupisao i Putin. Pa je, vega, možda je hladno, možda mu nije radio zil, možda nije te odupali. Zima je sad tamo, minus 18, minus 20. To je to. Kako ti gledaš na to? Pa, u stvari, oni su pa spremili vest, neka oni odgovaraju na ovu. Mislim li ima neka normalna vest? Pa, slabije. Ne, hoću da, hteo sam nešto da isto prokomentarišem. U stvari, bio sam svedok jedne situacije. Ti znaš kakvi su naši poslanici, jel tako? Znam. Da, kako oni funkcionišu. Evo ga, Igor, se vratio. I sada ovaj, tamo, znači, šetam ispred Skupštine Srbije, kad ono, grupa poslanika, buljuk onako poslanika, i sad
znaš onaj glovo na biciklu. Dobro, dobro. E glovo. Donesi, sad, raznesi. Da, on ovaj, da. Da ih upozori, oni ga ne vide, ono sleđaju. Prilazi da ih upozori, ovaj, klikne zvono cinge i oni svi krenu da glasaju. Nisam saslušao sigurno. Dobar je, ovo je, ovo, dobro. Dobro. Dobar je, dobro. E, Nikša, izvini, ali moraš se vratiš u režiju. O čemu se sad radi? Mico, ti vidiš šta Vuk ovdje gleda. Nikša, moram da te zamolim, čekaj da objasnim sam, sedi. Moram te zamolim se vratiš u režiju, mi, pošto je Mico Bukla lepo da bi se pokazala našim gledocima malo kraće, aha, ali dečko došao u studiju i sad i tera da ode kući da se presvuče, pa moraš da se vratiš ti da ovaj, handluješ kamere. Da preuzmemo. 1, 2, 3. Ajde ti Šijan, idi malo. Idem ja tamo, idem ja, jer vidim da ovde neke slike idu zanimljive. Vuče, vrati se. Zašto su ove slike u režiji? Čekaj me da primu da ste vidi lepo slike. Vuče, vrati se, sve ti je oprošteno. Vidio sam, ne mogu da nešto puštati, ima neko da nas uapsi. Ne. Gledajte Kmarine iz Novog Sada. Ovaj, gledajte ovako. Kaže Mica, Vuče, sve se vidi. Ja nisam vidio ništa, ali ne biti. Ovako. Ovaj, poštovani gledoci, ja se izvinjam što sam kolege zamolio, kaže, imamo tu dramatičnu situaciju, došao je Micin dečko, maše pištoljem tu u režiji, traži da ode, ona je neku rozu suknicu malo kraće obukla, mreža se presukla se. Mlade devojke vole da se obukuju, pogotovo što će biti na televiziji. Međutim, on je rekao da mora se vrati kući. Jeste. Sreće, ona živi blizu studija, tako da će stići do ponoći i ovaj, uspećemo da održimo reč. Evo sad Šijan pregovara s njim, smiruje ga malo. Jeste, ali ono što je bitno da naglasimo gledaocima je da sada prelazimo na jedan od njihovih najomiljenih blokova vesti. Jeste. A to su vesti iz sveta. Vesti iz sveta, videli smo onu prvu vest koju ovi nisu naravno ni znali da prokomentarišu, a to je da je Putin poslao subliminarnu poruku Nemcima time što se provozao njihovom autu i dočekao Lukašenka, samim tim govoreći prva meta je Nemačka. Prva meta je Nemačka. I što je još bitnije, Lukašenko je to shvatio, rukovao se s njim i rekao, tako je. Rekao je, agonj. I rekao je, agonj. Ali šta je interesantno, Igore, i rekao je, agonj. Ali Igore, ovaj, samo ti kažem, evo ti recimo, ne slaviš ovu novu godinu. Sad nešto petljaš tu s telefonom, ne znam ni gde mi je telefon. Žena mi pita gde sam. Evo recimo, ti ne slaviš novu godinu, a ja ću ti samo jednu stvar reći. Znaš ti da Rusi u isto vreme, naša braća Rusi, pravoslavna braća, najveća super sila u svetu, slavi ovu novu godinu. I znaš kako oni kažu kad je nova godina? A, ubo sam svog. Između. Znači, 31. januar, 30... Hvala, Nikša. Hvala, Nikša. 31. januar na 1. decembar. Stojiš ispred kamere, gospodine. Igore, 31. januar na 1. decembar. Ne znam da li še je znaš kako Rusi kažu? Kako? Znaš kako Rusi kažu? Sa novim godom. Prvo da ti kažem. Čekaj, kažu sa novim godom. A šta to znači? Moram da ti kažem. A šta to znači? To je više od sublimirane poruke. To je nešto što objedinjava nas, njih. Mi smo svi zajedno u slavljenju novog početka. Ne 7052. ću da slavim novu godinu, brate mili, sad je 2022. I po kom kalendaru ovo što je? Gregorijanskom ili julijanskom? Gregorijanskom. I treće, prozvao si me u ovoj emisiji da sam katolik. Prvo, kad treba bude tvoj koalicijani partner. Druga stvar, ove naočare da koristimo u kampanji. Rusi su bili pod komunistima duže nego mi. To je pod jedno. Da. I to je ostavilo veće posljedice. Ja sam bio jedne godine u Moskvi. 2011. 12. Igore, oni su ljudi i 1600. godine slavili novu godinu sa novim godom. Ne, kažem ti, o datum koji slavi, zatekao sam se bio ovaj, i pratio sam šta rade, dešava se. Oni sada imaju ovih godina, znači akcije gdje objašnjavaju ljudima kako treba slaviti Vaskrs, jer su toliko dugo bili pod komunistima, mi smo imali sreću, pa ja, generacija koja je pamtila vreme pre komunizma i dalje bila živa kad je komunizam pao. Ama ja kad vidim Deda Mraza, ja kupim paketić. To je tužno. Pa tužno ili ne tužno? Dobro, gledalci imaju razumevanja za tvoje. Neko izgleda isključio malo moj laptop koji su gasio, ali nije, upalio se ponovo. A idemo na... Idemo i na... Pa dobro, history, ovo je novi službeni, juče sam ga dobio. Idemo na sledeću vest. Čega paketić?
Dobro, idemo na E, dragi moji. U napad za novu godinu. Kako bi Vladimir Žirinovski rešio problem među Rusije i Ukrajine? Žirinovski je poznati kao ruski šešelj, mislim poznati kod nas, dok je šešelj u Rusiji poznat kao srpski Žirinovski. Tako je. Ovaj, je izašao sa odličnom idejom. On je predložio da oni 1. januara u 5 ujutru napadnu Ukrajinu dok su Ukrajinci još pijeni. I da u tom danu dok se oni otrezne, ovi su već izbjegli tamo na Lvov. Tamo sabiju sve. I već trebali da budu. Igore, sabiju sve, polome. I on je dao taj jedan predlog i sad o Putinovom štabu raspravljaju da li da prihvate, da li da ne prihvate. Ma da, stvarno su pijeni. Ukrajinci, a Ukrajinci sad više da piju ili da pređu kao i mi da slavi novu godinu 30. januara. 7052. Tako da se sad tu lomi i Ukrajinci se pitaju kada slave novu godinu, jer ne znaju kada će Rusi da udare. Što se mene lično tiče, Žirinovski ima dobar plan. Plan je koncizan, plan je vrlo jasan. Vrlo jednostavno. Udariti protivnika u trenutku kada je on dekoncentrisan i kada to ne očekuje. Kad su Ukrajinci dekoncentrisani i kada to ne očekuju, pa kada su mamurni, kada im je teško, kada jedva staju na noge, posle pijanke. To je sasvim normalno. Prema tome, gospodine Žirinovski, ako bude napad na Ukrajinu 5. januara, a danas je 31. na 1. i imamo još 35 minuta kada ćemo svi u Helmcastu ustati, zagrliti jedno drugo, izljubiti se i poželjeti ovom drugom koga ljubimo sve najlepše u novoj godini. Ako 5. januara Rusi ovo urade s Ukrajinom, 1. januara. Onda ćemo svi zajedno da mu odamo počast. Gdje je čep od ove flaše? I da kažemo, gospodine Žirinovski, ko je prvi u Srbiji i jedini napomenuo da je vaš plan, i odobrio ga i pohvalio, da je vaš plan normalan, jasan i detaljan? Mi, Igor i ja. Ali da je do Žirinovskog ove emisije večeras ne bi bilo, jer bi do sada 6 puta izbio nuklearni rat. Dobro, Nikša je dobro slikica. Samo tokom ove godine. Nikša je pokido je, razmahao se. Njega izgleda šijan inspiriše više nego... Samo ti kažeš, Šiki, znaš kako ste bili dinamični ti i ovaj Nikša? Znaš Nikša, brate. Znači, totalno smo da ti bolje reaguješ na Šijana nego na nas. Bolje reaguješ na Šikija nego na nas. Izgleda onaj ko ti daje pare, ta je. Kada ko ubacuju džuboks, kako ima. To je bilo. I sad mi kao nešto psihologija ove sponzoruše. Ono, nas, za ovaj debelo, za nekog debelo koji radi na trafici, kažu svinja debela, a za debelo koji ima lovu, kažu ja, baš i sladak meda. Sladak je meda. Dobro, idemo na sljedeću vest. Dobro, sljedeća vest, ajde. Odbrani iz Fremira, kad taj Vučić bude leteo sa TV trenjače koje Nikša pominjao, Rusi su izvode probe sa S-550 koje može da gađa mete u svemiru. Sad nisu rekli koje mete, da li će ovi Merkurci da nas napadnu. Znači, ako Merkurci probaju da vrate Vučića koji je odleteo sa ove vetrenjače u vrsto što je brat Ani Brnabić instalirao, znači Rusi mogu da obore Merkurce. Znači, Merkurac će da padne. Ko ovo gleda sad da je potpuni idiot? Evo, znači, ja se nadam da ste u ovom trenutku isključili YouTube i da ste rekli, ma nosite se, bre, obojca. I sve ovo što je bilo večeras, znači, jebem ti novu godinu, ja ugledam ove budale. Znači, analiziramo Merkurce. Svetski Žirinovski napada Merkurca. Znači, koji stan? Igor Marinković, urednik Helka. Znači, analiziramo svetske vesti sa Nikšinim pričama, uparujemo i izvodimo teze. Jasno, ja da ti kažem, Rusivić ima bazu na mesu. Ti misliš da Žirinovski nije tamo? Neki dugmići su je ono planirani. Serem ti se i o kako li kaže, serem ti se i o New York i o... I u Tokio. Eiffelov toran. Serem ti si u New York i u Eiffelov toran. Idemo na sledeći. I onaj, kako se zove, bre, ovaj što je pobedio Napoleona. Bože, bre. Šiki, ko je pobedio Napoleona? Waterloo. Ma to je bitka kod Waterloo. Nelson je izduo kod Trafalgara. Nije Nelson izduo, bre, pobedio kod Trafalgara, bre. Izgubio, bre.
Nikša, jel Nelson pobedio? Izgubio. Čak i u Alan Fordu je izgubio. Pa šta vas dvojice, znate bre, juče ste se ispirili bre, ja kad sam pevao u grupi Ruž bre, niste bre, pačija govna ste. E, ali dok se sprema napad 1. januara na Ukrajinu, Rusi su rekli... Kako bre, izgubio kod Trafalgara kad imam spomenik Nelsonu na Trafalgar Square u Londonu? Pa zato tu je poginuo. I onda su mu stavili... A poginuo, ali je dobio bitku. Izgubio. Jel može, Milice, molim ti progugle, da li je bitku, ko je pobedio bitku kod Trafalgara? Pošto je Nikša i Sheehan su rekli on the record da je Nelson izgubio bitku kod Trafalgar. Molim da se pogleda Google. Molim VAR. Od Wellingtona istakao s tokom Napoleonovih ratova, pobedio je Napoleona u bitci kod Waterloo. A kod Trafalgara? A kod Trafalgara možda su izgubili. Pa jel možda jel su izgubili? I sad smo gledalci uvukli u priču, brate. Ozbiljno. Ovo je jedna od glavnih tema za, pogotovo za ove koji slave večeras Novu godinu. Znači njima je ovo jedna od najbitnijih stvari koje su se desile u istoriji. u svakom slučaju, ovo je... Evo, čute, znači... Molim! Poštovani prijatelji. Mesecima se naša produkcija nalazi na udaru cenzure. Emisije nam se brišu. Ili se na njima ukidaju reklame. Za 5 godina postojanja pokazali smo da naš posao obavljamo profesionalno i bez političkih i drugih uticaja. Cilj nam je da udaramo još jače i da poboljšamo našu produkciju. Podržite naše napore kroz dobrovoljnu članarinu. A mi ćemo uzvratiti dodatnim novim i kvalitetnim sadržajem. Možete nas podržati pritiskom na dugme Join ili Pristup, nakon čega ćete odabrati mesečni iznos donacija kao i način plaćanja. Celokupna transakcija se odvija na serverima YouTube-a i potpuno je bezbedna. Hvala vam što nas podržavate. E, pa pobedili su. A ko je bio? Nelson? Da. Pa Nelson, majka mu stara, pa znam šta pričam. A nije Nelson Mandela bio na to. Je poginuo, ali je poginuo. Pa poginuo je, pobio je ranjen i onda je od te smrtne rane umro. Pa to je ko što Turci kažu da su pobedili na Kosovu, jer su Đoku pobedili. Ko? Pa Turci. Pa čekaj bre, a liberaši što pričaju da smo 500 godina po Turcima... Nismo 500... E smo 1389. bila bitka, dobro. Kad su došli Turci i zavladali Srbijom? Pa jedno 120 godina kasnije. Što mu dođe 1500. Ta i neka. Kad je bio prvi srpski ustanak? 1804. Znači 300 godina. E, šta će onda liberaše kažu? O, brate, 300 godina, malo, brate. 300 godina po Turcije. Pa vidi, druže, nije malo, naravno da nije malo. Ali nije 500, nego je 300. Onda govori kao što jest. A ne tako izmišljaju žrtve u Srebrenici i tako dalje. E sad, i želim da idem oko tih žrtava sad na godište. Sad su stvarno vjerojatno prestali da gledaju. Ali, ovaj, Vuče... Pada nam gledanost. Dobro, na nove teme. Daj breaking news. Pazi, ako daj ovo što ja pretpostavljam da jedan deo gledalaca je otišao. Slavi ovu. Nepovratno. I do sad su pali. Jansk, do sad su pali. Tako da, ovaj, završit će ujutru kad se otrezne. Evo, pao i balon. Daj mi gore rakiju neka, nema rakiju, čašu, evo ti, nemam ni rakiju, nemam. Evo ti bre rakije, evo ti čaša bre, evo ti. Evo ti čaša, ajde. Hvala brate, hvala. Dobro. Rusi su postavili crvene linije, to je bila vest. Jeste. I jednu crvenih linija, osim Ukrajine, da Ukrajina ne može NATO, da NATO ne može tu, ne znam, travala, i Gruzija. Jel tako? I rekli su ako NATO, to je njima razlog za izbijenje. Jel to vest ili neka tvoja analiza? Nije, to je vest njihova, oni traže pregovore sa NATO. Jedan od uslova su da NATO ne može da postavlja ove svoje sisteme. Jel ovo tačno, Šiki? Apsolutno je tačno. Jeste, evo Šiki kaže da jeste. I idemo na sledeću vest. Ali sve to neće biti važno 1. januara kad ruske trupe dođu do Lvova. Do Lvova. E, ja sam izabrao postavlja. Jel ovo Svetska banka, šta je ovo? Nije, ovo Svetska banka, ovo je Rusija zatvorila još jednu... Jebem ti, Šiki, znaš! Pa nije ništa uradio. Jel moguće da u ovom trenutku na Novu godinu? Ma nije ništa čovjek uradio. Jebo te, noge mi se odsekne. Zatvorena je još jedna organizacija. Znači, neka od organizacije za ljudska prava dobro. Je ukinuta u Rusiji zato što su, imaju oni zakon o stranim agentima. Znaš li šta su u Rusiji radili sa ženama u crnu? Bile su, brate, žene u plavom. Oni su Pussy Riot. Bile su žene u plavom. Nisu, mi imamo žene u crnu, oni su imali one Pussy Riot što su skidali. A dobro da zamisli ova da se skine Zajevićka, glavna, ova njihova skine, Zajevićka. Pa mi bi se kapitulirali odmah. Pa po Zajevićki ova dala sebi nadjeve, kako se je, ova rada, ova tablet. Ele, ukinuli su jednu od organizacije, međutim, ovo mi je bilo jako zanimljivo. Ista ova vest na Blicu je zvučala otprilike
sumrak demokratije, Rusi zabranili najvažniju organizaciju. Jeste, najvažniju koja je... A što su zabranili? Zabranili su, oni su propisali zakon koji se finansira iz inostranstva, mora da objavi, koliko dobijaju para, zašto se pare troši. Od koga dobijaju pare? Oni su uneli neke pare, nisu prijavili, oni ih provalili i zabranili, prekršili su zakon. Sad da se razume jednu stvar, kad ti ja budemo došli na vlast, hoćemo mi dozvoliti uopšte mogućnost da bude aktivna organizacija Stani Pani, koja organizuje proteste i koja je dobila 100.000 dolara od ovoga Ročilda degenerika satanističkog pedofila. Znači, normalno da nećemo. Dakle, mi, Igor, ja kad budemo došli na vlast, zabranjujemo sve nevladine organizacije koje se finansiraju iz inostranstva, ako imaju veze sa Sorošem. E pa, Zmajevoj glavi će da urede verovatno kolega Tvrdišić i kolega Čupić specijalnu emisiju gde će da razotkri ono što je Šiki vrlo lepo razgranao, vrlo lepo izanalizirao i vrlo interesantno. U najmanju ruku. Idemo na sljedeću vez sa globalnih terena. Panika u sad i EU padaju rekordi. Znači, ovo je sad u sklopu ove ofanzive Omikrona. Daj kisela izgoreću. Ofanzive ove Omikrona. Dobro. Gde su počele nenormalno da skaču cifre u Evropskoj uniji i Sjedinjenim Američkim Državama. Ovi što su zaraženi od Amorike. Što su zaraženi sa Amorikom. Dobro. I to je drama i oni se spremaju ovo što ovim našim ludacima nije uspjelo, jer Vučić nema muda. Da zatvori sve, oni se otprilike spremaju da pozatvore tamo sve, već je prilično zatvoreno, yes. Ali planiraju ono malo što ima propuha da zatvori to. Znači, da začepe svaku rupu na svirali. Koja je ostala otvorena u Evropskoj uniji i u Sjedinjenim Američkim Državama. A da li znaš ko je odneo pobedu današnje vesti? I to na mom kanalu Kod 17. U Marikopa okrugu. Ne. U Iranu. U Kambodži. Ne, nego deo kulturne alternative i kulturnog kako mi kuliraš vesti, kulturnog odseka, Igore, moji lepi, u Belgiji. Dakle, poslali su tužbu, tužili su belgijsku vladu. I šta? Danas i belgijska vlada ne podrazumeva da moraš da uđeš sa COVID pasošem u pozorište, burazeru moj. Zašto to ne urade ostale institucije u Belgiji? Jer šta su ovi uradili? Iskoristili su tužbu i ono što piše u ustavu. I molim lepo, sad u Belgiji, pa pazite sad apsurd. Znači, taj deo koji se zove kultura, jeli u Belgiji, je odneo pobedu nad ovim kretenima koji traže pasoše za kijavicu. Čekaj, Šiki, da li se ti sećaš istorijskog perioda kada su ljudima tražili potvrdu da nemaju kijavicu da bi otišli da kupe, ne znam, ovu cipelu tamo u tržnom centru? Jel mene pitaš? Jeste. Kad je, kad je postojao istorijski period da su ljudima tražili potvrdu da nemaju kijavicu, a da oni otišli da kupe recimo papuče, cipelu u tržnom centru? Prošle godine, dobro. Ljudi, zaustavite sve. Breaking news, jeste demisija, nije duživo, ali breaking news u ovom trenutku dok mi snimamo. Iz deska. Srpski telegraf. Ili ti Republika portal. Koje fuck! Brate, ljudi, Vučić u velikoj opasnosti. Opa! Znači, ovako opa, kaže. Opa! Slušajte. Kaže, otkrivamo. Dobro. Otkrivaju, znači, brate, ne dišem. Izmislili. Predsjednik sam protiv svih, kao dobro, i do sada. Dobro. Spavači iz SNS-a ruše Vučića. Opa. Neki rade za strance, ovako tačno glasi rečenica. Dobro. Neki su uvezani s tajkunima kojima ova vlast ne odgovara. Mića Roštelj se uvezao sa Turcima. A neki jedno i drugo. Ne bi me čudio. I oni navode spisak ljudi iz SNS-a koji rade protiv Vučića. Daj da čujemo spisak na Helmcastu. Ovo, ovako ide. Pod naslov. Dobro. Ovo je deo mreže. Wow! Ajde. Tri ministra. Zorana Mihajlović, Nebojša Stefanović. Ko je treći? Ko je? Čekaj. Lončar! Pa ne znam da li je Lončar, ne znam. A Mihajlovićka trilaterala... Da, ko je treći? Ko je treći? Republika. A prvi objavljamo, brate, prvi objavljamo, jedno za dva dana će biti jebito, ali niko nije sam, ali raduj se. Radujem se. Četiri funkcionera stranke, brate. Jebem ti žel. Čovje, to kreće, nekoliko lokalnih čelnika. Mića Roštilj je jedan od njih, verovatno. Dvojica, pa skroluj malo, ima dole spisak. Brate, kaže, ima spisak, ljudi, pomozite nam, ako Boga znate. Kaže, dvojica funkcionera iz stranke koja je koalicioni partner. Da li iz SPS-a? Jel nije Čedomir Antić? Jel nije ovaj mali, ovaj, kako zove, onaj... Šapić. Ne, on je pederaš. Nego ovaj bre... Ovaj, Draškovića. Ružić. Ružić. Ružić, možda. Javnik za Vučića poginula, kaže. Jel vidiš? A ko je to rekao? Marija Obradović.
Marija Obradović bi za Vučića ovaj poginula. Brate, kakav je ona kugor, to je nevjerojatno. Ona bi se umjesto njega i obesila. E, ali vidi, ona je odgovorila, ja bi za Vučića poginula. Zorana Mihajlović, bilo bi bolje da gledaju sebe. Nebojša Stefanović ništa nije odgovorio. U svakom slučaju, Vučić izdrži. Malo ti je što te napadamo mi u Infomuku. Jeste. Šolak i Đilas, već da ne pričam, zajedno sa Đavolom napadaju ti za sunca. I sa Razijom, ravnozemljaši, reptilijanci, pristalici, 5G mreže. Antivakseri. I drugi, ovi što 5G. Su protiv Rio Tinto. Ovi što čipovi. U tvojoj ljudi kojima, koje si ti nahranio, koji ne bi mogli da čiste ulice, da nema tebe, jer vlada je takva. Su se okrenuli protiv tebe. Tri ministra. Tri ministra. Od koji su dva otkrivena. Mihajlovićka, Stefanovićka, treće ime ne znamo, možemo ne znam. Samo da nagađamo. Poštovani gledoci, šta mislite, ko je treći ministar? Moj prvi pik je ili Lončar, ili Irena Vujović, dobro, ona je rekla da će da posisa sve otrovne gasove. Ima neki ali... ministar, ja ne znam ni koji su, brate. Mislim, ne znam kako se zove. Kako se zove, bre, ovaj možda... što je gradonačelnik, a svi misle da je Vesić, ovaj... Doktor. Znam da je doktor, ne znam kako. Doktor ekip. Radojičić. Radojičić, da. Da nije on možda podmetnuo bombu u zgradi vlade. U svakom slučaju, Vučiću, da. Crno ti se piše. Ja sam da im kako planiraju da ga, ovaj, jer ovo je stvarno poslastica. Naravno, imenovan izbor. Radi su u suštini dve grupe ljudi. Dobro, to je već rečeno. Kaže, ima oni što srađuju sa jednim i sa drugima. Mm. Mnogi od pomenitih su besni zato što pored Vučića ne mogu da prave svoje poslovne druge kombinacije. Del njih otvoreno šuruje sa opozicijom. Zamislite dokle to ide kad su zaposlili rođake i prijatelje pojedinih opozicijnih lidera da bi, kako misle, lakše preleteli ukoliko padne vlast. Ja, Igore, na sve ovo, vrlo smireno i vrlo svesno, mogu da ti kažem da mi imamo istorijsku priliku na Helmcastu da u ovom trenutku poentiramo. Zašto? Zato što je sada jasno jasno je da je Zorana Mihajlović podmetnula požar u tentu. Tentu. Pa ugurala batu. Hm? Nikša, šta misliš? Ona je lično ili neko... Pa ona je išla, ona je nosila seno. Da, slušaj, Vuče, ja pre neki dan sedao tako sa nekim, naprednjacima i kaže, ja bre, dođi kod nas, sve nešto se mučiš, radiš na Helm Castu za male pare. Yes. Dođi bre kod nas, bre, ispoštovat ćemo te, razumeš? Yes. Ja kao reko, čoveka. Ja rekao, ne ide se u četnik i četiri četvrte, brate. A vidi, Šijen oduševljen. Nije se nasmejao, nasmejao se. Ne, Šijen jeste, ali taj se nije nasmejao. Da, ne ide se u četnike 44. 45. Imali su oni neke konjičke brigade koji su i dalje po šumama tamo. Ali što ću kažem, koliko imamo vremena do ponoći, samo ja da pitam. Pa imamo još 20 minuta i to je ključni trenutak. Pa onda moramo da se ubrzamo, dobro. Jer imamo još nekoliko ključnih vesti. A ne, ma kako, nema, ne dolazio. Znači, ovo je kao ljudi, live. Ljudi, krenuli smo u 8 i u 20. Ošte me ne zanima. Ošte mi seku ključni deo emisije. Neću se seći ništa, sam demonetizovao samog sebe. Demonizovao, što kaže. Ovo je autorska emisija, mi možemo pričamo šta hoćemo. Hoćemo pričamo da je četnik, Šijen četnik, da mu je deda Momčilo Đujić bio jedan od deda, malo dalje rođak. A Šine, šta je problem da mi kažemo gledalcima da je tvoj otac Pop Đujić iz Kalifornije? Da su njegovi lagali posle, da su bili partizani, lagali, da bi preživeli. Da bi uzeli slično. Kuću na Dedinju. Tačno. Da bi uzeli kuću na Dedinju. Mora da se opere. Da. Idemo na sledeću vest. Pop Đujić iz Kalifornije. Kaže, otkrivena prevara u centru za vakcinaciju. U Bečkom Austrija centru u kome svakodnevno hiljade ljudi dolaze se vakcinišu, otkrili su se pojavila grupa koja ti im daš lovo, oni tu nesu da se vakcinišu, ubodu onu vakcinu prsnu sa strane, da. Na zavesicu ono to ispari pošto je tamo toplo. Dobro. Izdali te sertifikate i eto koliko ljudi imaju poverenje vakcine kad su spremni da plate. U Rusiji, bre, zapalili, bre, centar neki za vakcinaciju, izgorelo se živo. U Nemačkoj centar za testiranje protiv COVID-a. Dobro, kad kažeš Rusija i Dagestan i... Dobro, ima jeste, tih, ali u Nemačkoj, egzotični dijelova Rusije. U Nemačkoj zapalili, bre, neki centar, bre, tamo. Evo, u Španiji spaljuju sve zaražene.
Ne, dobro, to baš nije možda tačno. To sam možda izmislio. U Španiji, ali, na primjer... U Španiji krenuli da ubijaju, da vataju pedere juče. Dobro, ali u onom, ovaj, ali ja sam čuo da u onom delu zemlje iza ovog zida antarktičkog, jeste. Da tamo, tamo nema ovaj... Ne, to je ovaj tačno i... Tu... Ovi što žive po obodima ravne jeste, ploče, ovi, ovi što žive po obodima ravne ploče, znači, ako sad zamislimo zemlju i ovu... Oni prebiraju da skoče. Naravno, ovu vrlo jasnu teoriju da je zemlja ravna ploča i da je kao ovaj oval za pečenje, znači praktično ovaj naprimjer. I onda zamislite Antarktiku koji je po obodima, da ne može se priđe i tu nema vakcinacije. Mi smo dobili vest iz deska sada da tamo uopšte ne, uopšte niti testiraju, niti pričaju o omikronu, oni s kimi ljudi uživaju u životu, ispunjeni životnim sokovima, normalno idu, pecaju, love, onu jedu sirovu ribu i tako dalje. Suši. Suši. Jeste. Ovaj, molim kolege da se ne razilaze u finišu emisije, očekujem da svi budu u studiju sa Micom, da je podržimo. Prskalice biti, u 12, Nikša, prskalice. Biti prvi pred kamerama. Šiki, prskalice, Vanja, prskalice. Prskalice, Vanja, moramo da napravimo pa ovde da još, pokažemo. Ne, imamo još vremena, nego da čisto budete... Ali morate budete spremni. Ovo, idemo na sledeću vest. Idemo na sledeću vest, dobro. Mica pala u depresiju, mora se pojaviti. Ovo, delovi Albanije nestaju. More nestaju, istina. More tonu, čak i bunkeri, aha, nestaju, pa su ovo iskoristili duplo, nestaju, yes. More tonu, čak i bunkeri, Envera Hodže, otpor i nuklearni rat. Pa, znaš li šta se juče, da li znate šta se juče desilo u Draču? Pa ne, ja nemam pojma, pitam vas. Nisam bio u Draču. Ja u svakom slučaju priča o tome da je delovi albanske obale tonu. Ja sam čitao, kaže da je albanska obala na Jadranu najporoznija, ono, erozije uništova, tako da čitava priobalska mesta završavaju u vodi polako i kuće. U jednom mestu je policijska šiptarska stanica potonula. Ja nema više ulja. Ovaj, naučnici sad istražuju da li je, ovaj, pošto to nije prvi put, to se u Albaniji dešava dugi proces, dobro. Da li su tim potonućem albanskih sela, neki koji su bili pri moru, nastali snorkelci. O to odmah ti kažem, to je sve potonulo. Priči samo da donesem ulje. Priči, samo donesem ulje za 20 sekundi, dolazim, priči. Pa ne, ovo je, govori se, pa tu negde o našoj teritoriji, centralna Albanija, ovaj Vuk se unervozio, evo Šijan se vraća, sedi Šijan i da opere svoju... Došao sam po ove... Prskalice. Prskalice. Dobro, može sedi dok se Vuk ne vrati, da ja ne pričam, sama molim režiju, ne znam da li u režiji Mica, njen dečko, Nikša, koji je sad tamo. U režiji trenutno nije niko, svi su u WC-u. Mogu da... može da pusti sliku. Nova slika. Pa nova slika. Pa ne čuje se ništa, ali novi... Pa dobro, male, večera će... Probaš, Iki? Nisam, ali vidim. Kaže, ovo je ludilo, ništa nećemo voditi. Evo, ovo mora prokomentariš. Pomeri se, Šijan. Čekaj, ajde, Vuče, evo ti sedi. Ajde, ne znam što me je zvao. Ajde, Nikide. Čekaj, moram da uzmem ove. Moram da uzmem... A se ustro, Šijan, kao ovo nije pravi pišto da se pravda tu. Je, a ovo ću da pomeri. Pa to ti je, bre, deči plašljivac kad uđeš u banku. Pa deči plašljivac Nikola Šijan. Ma ne ovo, nego pištolj. Deči plašljivac Nikola Šijan. Vrati vest, Vuk nije video. Daj da ovo je ludilo, mi ništa nećemo dobiti. Voditelj Fox Newsa opleo po Bidenu zbog konflikta s Rusijom. Opa. Voditelj Fox Newsa Tucker Carlson, smatra da je vojna konfrontacija Amerike sa Rusijom neće doniti ništa jedinim državama osim gubitaka. Ja sam pročitao kompletnu izjavu, on je rekao da je to ludilo. Ovo je tvoja izjava? Ne, ovo nije kao. Ovo je tvoja vest. Jeste, ja sam izabrao zbog tebe, brate. Ovo je tvoja, brate. Ti si rekao šta da komentarišem, ne znam, pijan sam svaki dan, ne znam šta se dešava. Brate, ja rekao naću ti znam da. Brate, da se pomeri Milice? Gde da se pomeri Milice? Ovde ovako. A gde je slika? Aha, tu je. Dobro. Dobro. Sve je potpuno. Dobro. A gde da se pomeri? Sve okej, okay, sedi tu gde si. Dobro. Sedi tu gde si. U svakom slučaju, brate, on je rekao da je ovaj senilna budala. Nije bukvalno tako, ali u tom nešto kontekstu. Dobro. A da su oko njega ludaci koji žele da zarate stvarno sa Rusijom i da će to doneti katastrofu običnom narodu na prvo mesto ovo zaoštravanje, da na običan narod nema ništa od toga i u tom kontekstu je bio izjav. Brate, ti kaže, brate, izabrao si vest od voditelja Takera Kausona, koga ja lično izuzetno cenim, zato što je jedini trenutno u Americi koji priča istu priču koju mi pričamo na Infomuku. E ti meni to veruješ? Tako je kao su. E sad, ima neki koji smatraju za njega da je budala. Normalno, ko što i nama gledalci napišu i nas smatraju smo budale. Što ne znači da ne pričamo istinu. Čega smo svedoci u ovom vremenu? Da desničarska zajebancija predstavlja najveći trn u oku
globalističkom pokretu i globalističkom narativu koji hoće od svih ljudi da napravi robove na ovoj zemlji. Gdje su mi naučili za novogodišnje? Robote. Da napravi robote. Režija, poslaću vam jednu vest na mail. Režija? Režija. Poslaću vam jednu vest na mail ako možete da skinete video pa da ga prikažemo. Deluje zanimljivo. Evo, vidite kako mi to hendlujemo, što bi Vuk rekao, ili koristimo rukama. U toku emisije nalazimo zanimljive vesti za vas, iako će biti bajate u trenutku kada ih budete gledali, ali to nema veze, nije na... Ali da se zna da smo ovo za Vučiće, za ove ministre koji su ga izdali, prvi prodali, objavili, koji su se kreli, jako nije prvi je Helmcast objavio, dakle, prc! E, dobro, sad sam bio previše intenzivan. Ali, Balkanska Taraba, Srbin Info, prvi smo objavili, prvi, ko je bio? Prva, B92, Nova S, N1... RTS, prvi Marinković objavio. Odmah posle srpskog telegrafa. Dobro, i srpski telegraf. Idemo na sledeću vezu, Krešine, pripremi onu koju sam im poslao. Moguće da nema više ni ulja. Uče, Igore, možeš da odeš, molim te, do zire. Ne mogu, slušaj ovo sad. U 12 uveče. Nostradamus. ne, ovo je ozbiljno. Proročanstvo Nostradamusa za narednu godinu. Dobro. Glad. Ratovi, pad dolara. Ma naravno da je pad dolara kad BRIC, brate, samo seva, Rusija, Kina, Indija zajedno obaraju vrednost dolara. Dobro. Jedini novinar pribavljaju, kaže, svet čekaju muke, neki su već tu i bez proročanstva. Pa neki su tu i bez proročanstva. Koja je cena zejtina? Cena, ali je i ovaj crni... Koja je cena građevinskog materijala? Ovaj crni Nostradamus, oni ne zna koliko je proreko. Pa naravno da ne zna. On kad bi čitao Kurir, onda je znao, onda je stvarno bio vidovit. I da je vidio šta će raditi ovi novinari. Lazaru, ja tebe pitam, koja je cena gipsanih pločica? Šik, jesi radio restoran? Jes. Koja je cena PVC prozora sad? Ja kad se šlogirao nisam. 10 evra kvadrat. 10 evra kvadrat. 150 evra. Isto je, izvini, mehanički sam ponovio šta sam mislio da sam čuo. 150 evra kvadrat, došao mi ovaj Smederevske Palanke, znači preseko me na pola kad mi rekao cenu. A bilo 75 evra pre, 10 dana pre toga. Bilo je baba mlađa, pa nikom ništa. Jesi. I da, nisam odgovorio onom gledalcu što sam hteo. Jedan gledalac mi je rekao, ovako, Vuče, nemojte mnogo da vidim da pušite i da pijete. I rekao je nešto na ovom... Rečno ćeš u kontekstu, nećeš dugo. Izgubit ćemo vas pre vremena, to je rekao. A mi smo na ovom svemirskom brodu, trebate nam Vuče. Ok, to me dirnulo. I samo da kažem gledalcu, ja ne pijem preko dana, ja pijem ponedeljkom. Ovo je zaista istina. Ako popim tako, dva piva recimo, i to recimo možda ujutru kad ustane, ne. Popim dva piva recimo jednom u tri dana. Ovo je ali šta je pojma? Ja sam Vuk Rosandić i ja sam alkoholičan. Ja sam Vuk Rosandić i ja sam alkoholik. I šta ste da kažem? Nisam alkoholik, ali pijem, jedem alge. On je jedem sirove alge. Alkoholik. Pešačim dosta. Alkoholik. Hvala na brizi, ja sam alkoholik. Ali zaista jedem dosta alge u toku dana. Jedem, recimo, mandarine, jedem banane. Dobro, jedeš ko kit. Jednu kafu. Uzimam lekove za pritisak. Plankton. Istina. Tako da, hvala za brigu. Ali trudim se, umeren sam. Igore, je li ti voliš povrće, voće? Ne pušiš. Ovo nije katran. Ovo je nikotin. Ja podržavam gledoca. Baš sam slično nešto pričao s Vukom u ponedeljak kad smo završili emisiju i kad sam ga odvezao blizu kuće. Ne smijem baš ispred kuće gostiti, žena njegova nekad baci ciglu saksiju na moj auto. Ja sam gostio tamo na onoj okretnici. Koja je ona okretnica? Čuti, nemoj da čuti da znaju gde živim. Sam gostio i on jedva izašao napolje. Ja kažem, Vuče, pa šta ti od treba? Vidiš, Vuče, kakav si. Usvinjiš se. Kaže on, Igore, u pravu si. I pade tu pored kola, ali nišao je džubretarski kamion. Ja sam rekao, izvini, Vuče, ja moram se pomeriti, ljudi, pošto je pao pored onih podzemnih kontejnera. Ne, izraz, usvinio se. Pa ne, usvinio se. I ja mu kažem, šta ti to treba? Šta ti, mama? Šta ti treba, te pao si u blato, jevi ga. A drag si mi. Pa ne, prijatelj pa jeste. Svi smo mi živa duša. Svi smo se mi nekad probudili u blatu.
Ali neko i onda, ponedeljka. I onda očekujemo da će gledalci masovno da glasaju za nas. Pa ne, mi smo bar iskreni. Ej, da se zahvalim Šijanu, dva dana nisam izlazio iz kuće kad je objavio za ovo da glasate. Vrhunska slika što nam je Tihomir poslao u prošloj emisiji. Ja sam je objavio kod nas na Fejsu. Idemo na sledeću vest. Koliko nam brate, ostalo... 8 minuta do nove godine. 8 minuta do nove godine. Do kraja 30. Infomuka. Do kraja 30. Koliko 30. mi? Da ne, ne, nema sećanja. Nema sećanja ništa, Šiki. Molim te, ljubite, brat, pa nemoj. Pa ja sam, ja sam ti upoznao, bre, i decu. Nemoj, brat. Ma, brate, to je sve naša autorska mišljena. Yeah. Ne sećemo, tačno, uvek može mi se krene kasnije. Jeste, ali ne smije da se završi pre vremena. Ali ne smije da se završi pre vremena, to je istina. Yes. Idemo, li imamo još vesti? To je, poslednja vest, dobro. Ovo treba da ovo ću ja da pričam. Ovo smo videli, brat. Glad. Ratom, onda ne. Dobro, poslali smo nekoliko, poslali smo nekoliko slika. Pa da vidimo te mimove dok se Mica, se presvukla Mico. Jesi našao tu, jesi našao tu islamsku nošnju što ti rekao dečko? El noćima, el ona bez mreže na očima ili je s mrežom na očima? I mreža na očima. I mreža, dobro. Pa dobro, ja je mlad, je razumem. Vidi ovo. Hvala, hvala. Ovo je, malo smo prečešljali Viber poruke, stvarno ih je bilo dosta, koje smo ranije nismo stigli da objavimo. Morat ćemo malo bolje da organizujemo taj deo. Evo, već se dogovaramo mesec dana kako da možemo sve te poruke da čitamo, da komuniciramo s ljudima i slično. Ovaj, nego Šije neće da poveća platu i onda niko neće toga da se dohvati. A, brate. Inače nam je jako stalo. I onda neće toga niko nam je jako da se stalo. Inače nam je jako stalo. Do šta gre. Jedino Nikša tu i tamo se trudi po nešto, iz petih pogledu, žila da nešto da dovede gost. Idemo na sledeću sliku koju su nam poslali gledalci. Javi se, Aco. Pa pustite i ovde na ovom ekranu pa da vidimo. Pa ne, kako Čiki. Neće. Ne može. A ne može. Kako ne bi se zabrinuo čovjek, priča čovjek o bešenju. Evo, Nikša nam je dokumentovo. Jeste. Pa javi se, tati. Jeste. Javi se, tati. Majmuni? Snimak. Ne, imamo snimak tuče u parlamentu. Jel taj? Jordan? Da, pošalji da vidimo tuče. Tuče u jordanskom parlamentu. Pusti joj. Zato što su oni hteli da... Ovi su da. Evo ga, ne, evo ga. Ovo, to je, bre, to je. Za ja sam i zaboravio. Ja isto, Nova Godina. Dakle, tok emisije, pusti joj. Beograd, da posete Novi Sad, da posete Kopaonik, da dođu na svako mesto. Ne postoje tajne optužnice. I nemojte više da vas lažu. Oni to nisu uradili za nas Srbe. Druga je stvar što mi znamo protiv koga oni vode postupke, protiv koga postoje prijave da su... Ovo Vulin je. Ovo je kako šmerca. A i pustite sliku iz tog članka, možete prikažete samo na ekranu, ne mora, gdje su oni uvatili te kadrove, ako može. Mislim, Vulin, ovo nije prvi put. Treba će malo vremena. Dobre, evo dok... Izgleda, ovo što nije bila tuča u jordanskom parlamentu. Nije bila tuča, ali imamo i tuču u jordanskom parlamentu. To, ovo je bio Vulin nešto. Ovo je bio Vulin, kako se ponašao, znači dok je Vučić pričao, s novinarima Vulin je pričao sam sa sobom. I to je vrlo slikovito pričao. I to mu nije prvi put, ako sećaš, bilo i ranije. Jedan, imao je baš ozbiljnu diskusiju sam sa sobom. Ovo, da, ovo je sad nova diskusija. Ja sam vidio sliku, ovo je sad skraćeno bilo. Ima gdje 60 kvakadrova njegove glave kako se nešto cima, smo se zasivili i zablokirali. Nešto se koči. Nešto smo se zakočili. Dobro. Dobro, ne znam da li možemo vidimo tu sliku. Imamo još 6 minuta. Ako igra. Možemo da imamo sliku iz jordanskog, snimak iz... jordanskog parlamenta, snimak iz Norge, iz jadranskog parlamenta, da vidimo tuču. Jel ga ima negde? Ili ima negde? Ima... Evo ga volim. Dobro, ovo... Jordanski parlament, ovo je njihova Abu Bekir, Muslivu. Muslu, ne, ovo je prvi razgovor sa samim sobom. Ovo je prvi razgovor, on je pitao, tetka, šta će tetka još da mi pošalje, ide nova godina, ide Božić, tetka se ne javlja, a poslaće mi sigurno za novu godinu. I kad tako, naraste Ethereum je, jeste, i Bitcoin. Još 200 kvadrata. Jeste. 200 kvadrata. Dobro. Jao, braćo i sestre, koliko mi je drago da zajedno dočekujemo novu godinu, nemate pojma. Majke mi, mila, evo, sad sam se nešto porodična fotografija. Foto... Ovi QR kodovi, šta je ovo? Porodična fotografija 2021. Pa da. Ovi zeleni digitalni ovi zeleni digitalni sertifikati. Jel to bilo? To je to. Ja i dalje...
evo ga. Ovo Marko Pantilić, šta? Je, dao sam mu pre neki dan 20 dinara na semaforu gore na Ustaniću. Bio mi je simpatičan. Dao sam mu 50 i 20. Još uvek se nije utvrdilo koga je, već kad smo ovo pustili, koga je Čedo obišao ispred u CZ-u kad mu je pao kod od džipa. A to je bilo skoro? Pa skoro, prošle emisije, prošle emisije, da. 3 dana bila prošle emisije. Pa da. Mada ćemo posle 5... Kako? Čergar, to je tako on počeo. To je i pre nego što pisao fakultet. Kad je odrastao mlad, srednju školu kad je završao. Yes. Tad su bile moderne te kosice, malo zamašćene. Yes. Ninjušica. I tu kao dola, ono, kao Rudy Feller. Ninjušica i malo, da. Rudy Feller, onaj. White Power i to, majice. White Power, pa da, jeste, jeste. Pa jeste, to je Čedica, brat. Da. Šta je ovo, bre, čovječ? Dobro. Šta je ovo, Mico? E, testo. Evo ga vidite, jedan politički nekorektan za kraj, to, do kraja da usiremo emisiju, da Šijen obriše sve. Dobro. Kaže, Cigo, što se ti ne okupaš? Evo tučo Jordansko prvenstvo. Evo, čekaj, ovo je na televiziji. Aha, Cigo. Kume okupanja su zabranjene. To se nadovezuje na Čedo, a možemo imamo taj Jordanski prvenstvo. E, da vidimo Jordanski prvenstvo, ali moramo da objasnimo i razlog zašto je tu. Ne mora to, samo da vide ljudi. E, ovaj sad njega, vidite kako, ovaj se baš iznervio. E, onda ovaj došao sa ovim, ovaj beduin. Vidite tu on, ali on nešto. Ne, ali ovaj bedui neće, kao tu je, znaš, ali na distanci se... Da, ali ovaj ćelavi... Uuu, kako šta mu rekao za Kevu? Zavalio. Šta mu rekao za Kevu, joj! A vidi, vidi, ovaj mu rekao i seme i pleme, ovaj s rukom ovaj. Ali ja ne kapiram ko je na čijoj strani, jel ovi... Da vidi ga ovaj s maskom, abudu. Ovi u plavim sa kojima se bio protiv ovih u drugim bojama sa kojima. Jeste. Nisam razumao podelu. Ovi se smeju ovaj. Ne, ovi se smeju ovaj... Ljudi, u svakom slučaju, ovo je razlog zašto nama treba više partijski sistem i svi u parlamentu. Jeste. Jer policija čuva skupštinu, narod ne može da im lupi šamara, ne može da ih udari pesnicom. Jedini način se pokoškaju međusobno. Ali ovo će, Igore, da ti kažem je nešto. Ovo će se desi, ako, pošto se POKS sad podelio. Ali se poslao poruku lične prirode. Ko? Kaže? Ovo je slobodna država, ne može vas nitko natjerati da mislite svojom glavom ako vi to ne želite. Dobro. I to je istina, to jeste, se dokazuje svakodnevno. Ali Igore, samo jednu stvar, ovde je jako bitno da ovo raščlanimo. Uspomenuli smo vrlo kritičan moment u srpskoj politici, malo čas kada smo rekli da se POKS, nažalost, deli. I da ovi što su za povratak kralja su se podelili na ove, kako se zove, udruženje... Andrej Vučić za prestolo naslika. Andrej Vučić za ovaj prestolo naslika. Udruženje Aragorna iz Mordora. I sad, ako te dve grupacije uđu, recimo uđu u neki verbalni sukob, pa to ima svoju eskalaciju. Ovo je šik, ovo je dobro. Prijavila sam se na natječaj za najbolju novu hrvatsku riječ. Da zamijeni tuđicu WC papir. Čmaramica. Od Hrvata me to ne bi iznenadilo, oni su stvarno kreativni. Mada... Kaže, tata, mislim da mama puši marihuanu. Zašto tako misliš? Idi vidi kako savija sarmu. Dobro. Dobro. Pa. Doktor No, no dr. I to je istina. I to a, je istina. Brate, ova je dobra. Dobro. O, Šiki, ova ima, ova je slojevita. Momci, ako ste u kurcu, setite se da brat Brnama i pelje jebe bolju ribu nego vi. Dobro, ajde, skoro je ponoć. Ne mogu da verujem da je ponoć, a da mi ovakve prostakluke čitamo. Braćo, jedan minut je do 12. Mico, dođi ovamo da poželiš gledalcima sreću novu godinu, molim te. Mico, buci tu burku i dođi. Mico, dođi, evo. Dođi, ljudi, ekskluzivno novogodišnja Mica. Ekskluzivno novogodišnja Mica. Tako da morate da vodite ovu zemlju. Ti režiraj, a Mica... Ja ustajem, ja ustajem. U savremeno dobro. Ja, a bre, Mico, dođi, samo da kažeš, dragi gledoci, srećno novogodišnja. Najteže poplave u savremeno dobro. Dobro, sedi, Mico. Kao da nije bilo dovoljno komplikovano da izgradimo, to jest da prvo sprovedete fiskalnu konsolidaciju... Igore, samo i otežavaš. ...ili da pokrenemo ove projekte koje sam malo pre naveo. Kao da sudbina nije bila pa ništa, dovoljno izazovna ništa, dragi, da vas stavi na čelo ove države u toku najgore epidemije u savremenu istoriji. Hvala ti, Mico, što si nam ulepšao. ...medicinsku opremu, pa naročito vakcijene u najvećem broju u Evropi, što je verovatno jedan istorijski kuriozitet. A šta je krivo, Mico, ne bi niko ni došao, bre, ne bi ni ja došao, ne bi ni ti došao. Nije ni sad. ...u situaciju da moramo da rešimo projekte koji se vuku... Svi su nas ispalili. Čekaj, evo reci. E, Danilo nas je ispalio. Velja nas je ispalio. Ko nas je još ispalio?
Vuk. Vuk Stanić, zvao, juče bio Stanić. Ja sam mu rekao da snimu, rekao da će doći, nije došao. Jeste. Šiki, brate, nije ispalio. Dobro, ali ovi 150 ljudi što gledaju YouTube, jeste. Oni nas nisu ispalili. Ali Vanja je došao, brate. Vanja nas ispoštao. Inače, Mica je bila stvarno u jednoj lepoj pink, kratkoj suknici, dok nije došao Vanja. A onda je morala da je kući presvučio, ali dešava se. Poštajno. Evo, kao što smo obećali, Mica, novogodišnja Mica. Premijerno. Premijerno. Da. Mica, Luka, sve si nova godina. U svakom slučaju, Duša. Ostavite komentar, evo još dok je Mica tu, ja da zamolim, ostavite komentar. Dobro. Da li želite u narednim infomukovima da i dalje gledate Nikšu ili želite da Mica učestvuje u Infomuku? Znači, vidi Mica, Nikšu. I poštovani gledalci, sada kada se naša producentkinja Mica pojavila ovde, molimo vas da, molimo vas, apelujemo da budete ktitori naše emisije, jer i Viktor, i ja, i Mica, i Goran, i Igor, znači, svi smo jebenti na nulicu, znači, svi smo plaćeni isključivo od prosto vaše volje. Dobro, braće, dođite ovde da čestitemo novu godinu jedno drugom. Igore, ovaj, kaže, Šiki. Šiki, Nikša, daj, upalite prskalice, brate, evo je nova godina! Ja se ograđujem od svih čestitki za novu godinu. Šta se ti ograđuješ da slavimo 7.000? Dobro, onom gledalcu iz Splita što je prošle nedelje ostavio komentar njemu čestitamo. On je, dobro, da... Od kojeg slavi. Evo ti ovo, ovo ti ja poklenam, ovo ispred firme. Hvala. Šiki, Nikša, palite. Ljudi. Pa mi prošla je nova godina, evo, brate. Evo, ljudi, nema veze. Ljudi, dok smo mi... Ne, sedi Vuče za trenutak. Dok smo još ovde svi da se dogovorimo nešto. Da se dogovorimo. Šijane, slušaj, Nikša, Mico. Šijane, Mico. Dogovor. 13. januara uživo stvarno radimo emisiju do ponoći četvrtak. Može. Dogovore, zovemo gledalce se jave, pravimo... Evo ga, i Vanja, ima nas, ima nas. Nikša, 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 dođi. Čekaj, čekaj. Čekaj, upali, ko režira u pičku moj? Nema veze. Spome. Ko režira? Nikša, malo se spusti da se vidiš. Ne valjaju ti ove prskalice. Jesi, gdje su moje prskalice? Jesi, kiši, molim te, samo mi to... Ne, ne, treba vremena. Znam, brate, ovaj kinez kaže da su originalni kineski. Jebo te, ne znam ti prskali. Idu pičku, materinu, pa... Pa šta, taj plamen ne pali. Ne valja. Ej, ja sam uzeo ove King Size. Poštovani gledalci, Šijan loše opaljuje. Brate, ovaj, ne valja šibica. A da krenemo odavde. Viktor, evo, Viktor. Ne, dok je bio mlađi, sve to bilo... Evo dok je ga. Bio mlađi, dok je bio mlađi, sve to bilo u redu, ali sada, evo... Zapali se. Evo, ja jedini okay. Ovdje slavim 30. Idemo sada. Koni, šta slavim? 5! 4! 3! 2! 1! 0! Srećno godine, Šiki, ljubite, brate. Jedan put nije gej. Mico, Vanja, Nikša, živ bio veliki poraz. Ne slavim, ali srećno vama koji slavim. Iako nije nova godina. Braćo, želim vam svima, da vam sledeća godina bude i u privatnom i u profesionalnom smislu bolja nego prošla i puno zdravlja, naravno, zdravlja najvažnije. Svaka sledeća. I da sledeću dočekamo 31. decembra, ne 29. I da budemo mlađi svake godine. Može, može. I da budemo mlađi svake godine. Može. Neko ode da isključi snimanje.